Zdravo svima, dobrodošli u još jedan Agilast podcast. Pre svega želimo da se zahvalimo našim dragim partnerima iz Red Bulla, hvala vam puno na podršci koju nam pružite sve ovo vreme. Želimo se zahvalimo također našim partnerima iz Volta, u pitanju sajt za kućnu dostavu. Kao što znate, vi koji nas redovno slušate, a vi koji nas čujete možda prvi put, napravite profil na Voltu, iskoristite promo kod sa imenom našeg podcasta, dakle Agilast, i ostvarite 600 dinara popusta na prve tri poručbine, to jest 3 puta po 200 dinara. Na prve tri poručbine. Također želimo da se zahvalimo puno našim slušaocima koji nas podržavaju preko PayPala. Ukoliko želite da nas podržite tim jednokratnim uplatama, to možete da uradite preko linka koji se nalazi u opisu podcasta, bez obzira na platformu na kojoj nas slušate. I također želimo se posebno zahvalimo svima vama koji nas podržavate mesečnim uplatama preko Patreona. Ukoliko želite da nas podržite preko Patreona, to možete da uradite također preko linka koji se nalazi u opisu podcasta, bez obzira na platforme. I da napomenemo samo još jednu stvar, na Patreonu također imamo još jedan podcast koji je ekskluzivno samo za Patreon, audio first, što bi rekli ljubitelji podcasta, tako da ukoliko vas zanima i bonus sadržaj, to možete da uradite, dakle, pretplatom na Patreonu. I ono što je relativno nova stvar, još od kad smo imali onu epizodu sa kriptovalutama, ukoliko ste kriptofili, što bi neko rekao, možete nas podržite Bitcoinima ili Ethereumom, to se također nalaze šifre, jel te, za donacije u opisu podcasta. E sad, kad smo završili ovaj formalni deo, da predstavim naše sljedeće goste. Ova tema koju ćemo obrađivati u ovoj epizodi je zapravo prvi put u životu da se bavim ovako nekom temom, ali mislim da je strašno zanimljiva kulturološki, prvenstveno, potom i sa drugih aspekata, barem kada govorimo o podneblju na kojem živimo, o narodu koji žive na ovim podnebljima. Na ovom podneblju u pitanju je gastronomija, i to je vrlo specifičan vid gastronomije, to jest fine dining. I šta je to kada hranu doživljavamo mnogo više od onoga što ona primarno jeste, i kada hrana postane iskustvo, kada hrana postane putovanje, kada hrana postane umetnost za sebe, i kada je iskustvo odlaska u restoran nešto više od same sitosti. Kako taj koncept predstaviti na ovom podneblju koje nije baš toliko poznato po takvoj vrsti usluge, i ko su ljudi koji se zapravo u Srbiji bave gastronomijom na ovakav način? Povod zašto radim ovakvu epizodu jeste zato što je počela da kruži priča o inspektorima za čuvene Michelin zvezdice koji su najzad došli u Srbiju i koji su boravili ovde neko vreme, i postoji priča da će Beograd, odnosno Srbija, dobiti svoju prvu Michelin zvezdicu, što će biti velika stvar, naravno, ne samo za našu kulturu i za reputaciju naše zemlje u svetu, već i za turizam koji direktno ima posljedice po ekonomiju. Čovjek o kojem se govori kao jednom od najverovatnijih kandidata za Michelin zvezdicu je kuvar koji se zove Vanja Puškar, i on vodi konceptualni restoran koji nosi naziv New Balkan Cuisine, poznati po fine dining restoranu Iris i po bistrovu koji se zove Iva. I on će biti jedan od dva gosta u današnjem podcastu, a sa njime će biti njegov kolega i prijatelj, biohemičar koji se bavi eksperimentisanjem i pronalaženjem novih ukusa i kako na molekularnom nivou hrana deluje na ljudski organizam. Njegovo ime je Luka Mihajlović. Luka Mihajlović i Vanja Puškar o klopi, naš novi podcast. Uživajte. Ajde sad slobodno. Šta zapravo tu radiš sada? U suštini, mi smo ovde aromatizovali čaj, odnosno aromatizovali supu pileću sa eretinskim čajem. Ovo je jedna varijacija na temu kako možemo da koristimo lekovito bilje u gastronomskom delu, tako da mislim da je sjajna kombinacija, vidjet ćete poslije prilikom degustacije, jer se eretinski čaj savršeno slaže sa tim umami momentom onaj supe koja je od mesa. Umami je taj mesni ukus, da kažem, to je ta nota zemljana, mesna, to ima dosta umami. Umami, da kažem, peti ukus koji je, da kažem, poslednji otkriven. Ako probaš da shvatiš šta je zajedničko ukusu, na primjer, pečuraka, soja sosa i paradajza sa mesom, pa to je umami. Ili kupiš ajši lepo kod Kineza i to je umami.
Šta kupiš kod Kineza? Tako, tako, a išio je japanska reč za, za to isto, znači to je samo glutamat, znači molekul koji u stvari je umami ukus, kao što je so za slano, glutamat je za umami. Za umami, a šta znači reč umami? Odakle, to zvuči kao japanska. Japanska, japanska reč, toga se sjećam i oni su ga prvi provalili i to baš u nekim onim algama, ali sam zaboravio šta znači. Umami znači konkretno u bukvalnom prevodu dobar ukus. Slasno. Aha, to je potpuno ono kao smešno. Legit, pa, ja mislim da je legit jebote. A koji je, šta, kad kažete posljednji ukus koji je izmišljen, šta to zapravo znači? Mislim otkriven, kao, u smislu definisan, kao takav. Pa, malo ga nije lako provaliti jer ga ima u gomili stvari, ima ga ono, samo u puno hrane. I uglavnom stvari koje su kao ukusne imaju puno umami, ali nam je, trebalo nam je dugo vremena da provalimo. Ne znam zašto je to istorijski tako. Manje je jasan nekako. Neuhvatljiv. Pa većina ljudi zapravo to, kao ne zna baš i tek ono, u Evropi ga svakako nisi imao da kupiš to kao kesu umami soli, nego si ga kao proizvodio u hrani da bi bilo ukusnije, ali nismo provalili da se to zove i da je to ono odvojeni receptor i odvojeno čovo ukusa do pa 20. vek. Svakako. Aha, znači mi imamo poseban receptor za umami. Da, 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 da. E pa to, ako imamo čulo ukusa za umami, čulo ukusa za umami, zvuči malo glupo. To, u tom smislu je poslednji otkriven, mislim, pošto ovih za mirisi imaš nešto carski, ono, 7000 gena, znači, besmisleno mnogo receptora za mirise, ali samo je 5 za ukus. A, znači, umami je poslednji otkriveni. Pa možda da, postoji još neki, a da ne znamo. Pitanje za naučnu stranu. Da, da. Ja sam praktičar. Da, a kada je, čekaj, kada je otkriven taj umami ukus i koga je otkrio? Pa u suštini je to japanski. Zaboravio japanski sam, japanski je naučnik, je 20. vek, ali sam zaboravio tačno sada celu priču oko toga. Ali pomislio sam da nije ovaj što drži u Nemačkoj restoran koji je trenutno kao ono groundbreaking kada je u pitanju otkrivanje nove vrste kuhinja, ukusa i tako dalje. Kako se zove? U Nemačkoj, mislim, u suštini najnapredniji. Najnapredniji, to u suštini restoran, sad konkretno, mislim da je Alchemist u Kopenhagenu u Danskoj, koji je, da kažem, ono... Aha, u Danskoj. Da, to je po nekim, da kažem, ono, iz perspektive kuvara, to je nekako novi hram tih on, novih dimenzija, generalno gastronomskih, ali ima dosta, mislim, sad tu... Čekaj, gde je ovaj kuvar što je Makedonac, valjda poreklo? Noma, Rene Recepi. Noma, a Noma je u Nemačkoj, je li tako? Ne, Noma je Kopenhagen danas. A isto je Kopenhagen, da, da. U suštini pričat ćemo poslije, ali ono, da, da. Kopenhagen, ja to zovem, ono, kuvarsko hodočašće ide u tom pravcu, da kažem, ove novije generacije, pod navodnicima. Tako dakle, da. Muslimani u Meku, hrišćani u Jerusalim, hipsteri u Berlin, kuvari u Kopenhagen, a? Pa da, sad ćemo da vidimo u kom pravcu će se dalje razvijati, jer to sve ima svoje neke, da kažem, desetogodišnje etape. Mm. I sad u suštini Skandinavija jednim delom, pod navodnicima, je odradila to što je odradila, promenila je u suštini gastronomski tok u smislu modernih restorana i kako stvari funkcionišu i zakucala taj segment lokalne namirnice i moderne tehnike spremanja i istraživanja, da kažem, šta je to u mom direktnom okruženju i kako to da plasiram, da to bude zanimljivo, interesantno i da privuče pažnju jednog sveopšte, da kažem, globalnog gastrokonzumera. Aha. Da kažem, ljudi koji putuju samo da obilaze restorane i traže taj kik u smislu onaj, doživljaja, kombinacije ukusa, mirisa, celokupan u suštini doživljaja. To je malo izašlo iz sfere, samo tanjir onaj, i ono što konkretno jedem već od storytelling i organizacije. Pa da, to je baš ogromno iskustvo i mislim moja lična dva iskustva najveća se baš vezuju za Skandinaviju. Aha, dobro, pričat ćemo o svemu tome, pošto je to sad onako napredniji deo razgovora, nego čisto da probijemo led početkom. Jako sam loš u počinjanju razgovora iz nekog razloga, nikad nisam u potpunosti komforan i ne znam kako se to radi, divim se profesionalcima koji to umeju, ali meni je nekako najjednostavnije kad uđemo ono, što bi u književnosti rekli in medias res, u sred radnje, pa onda odmotavamo film. U svakom slučaju da vas predstavimo prvo za, pošto vas je dvojica, a niste pretrano javne ličnosti, barem ne u onom širem kontekstu, ali u svetu iz kog dolazite, svakako ste zvezde. Dakle, sa moje leve strane, Luka Mihajlović, biohemičar, je li tako? Jeste. Si biohemičar, doktorirao si napravo na biohemiji. Da. Tako, a sa moje desne strane, dragi prijatelji, naš cenjeni kuvar, Vanja Puškar, koliko sam razumeo, a pričat ćemo o tome, to će biti poseban segment razgovora, ti si nominovan za Michelin zvezdicu.
Pa mislim, nominovan u stručnoj javnosti našoj, konkretno kada se priča o Michelinu i ko bi trebao, ko je konkurent. Jedan od konkurenata sam ja, ali stvarno to je stvar koja je više nešto što mi, kako mi doživljavamo i ljudi koji su, da kažem, vezani za gastronomiju na ovom podneblju. Michelin je potpuno anoniman, on sigurno neće da me pozove i da kaže ili bilo kog drugog kolegu. Ono, ti si potencijalni kandidat. A da, aha, tako dobro, da, dobro. Sve bi se, ceo sistem bi se urušio njihov u tom slučaju, tako da kotiram se kao neko ko eventualno... Može da dobije Michelina. Da. A, okej, okay, dobro. Dakle, sad smo... A o tome ćemo, mislim, svakako da, posle. Dakle, da bi smo mogli da govorimo o gastronomiji, da bi smo mogli da govorimo o kuvanju, da bi smo mogli da govorimo o kuvanju prvenstveno kao umetnosti, da bi smo mogli da govorimo o hrani kao umetnosti, imamo ogroman put da pređemo, da bi smo stigli do te tačke, jer negde na sreću, a negde nažalost, živimo tu gde živimo, tako da imamo ogroman potencijal s jedne strane, ali nažalost imamo ogromnu prazninu u kulturi, u tradiciji, u obrazovanju, kada govorimo o opštoj populaciji. I razumevanje nečega ovakvog je veoma teško, zato što su prve stege na koje nailazimo elitizam, ono, snobizam, s jedne strane, kao jedan stereotip, a drugi je cena, znaš, naravno, cenovnik je to, kao koliko si jeo za toliko para, znaš, koliko ja mogu da jedem za, ne znam, 100 dinara, i onda... prevazići taj nivo razmišljanja je nešto što je što sa čime treba prvo da se uhvatimo u koštac, zapravo ne da prevaziđemo, nego da objasnimo šta je to kada govorimo o gastronomiji. Gde bi bila najbolja početna tačka da počnemo pričamo o tome, možda o tome kako si postao kuvar, znaš, leksikonska pitanja, ali zapravo imaju smisla. Pa u suštini meni se ljubav ka kuvanju rodila jako rano i mislim da je to uticaj televizije bio, aha, generalno, što je zanimljivo, jer ja sam iz jedne klasične porodice, u smislu naš fokus na hranu i više bio orijentisan na nekako taj element da zajedno nešto jedemo, ali ne toliko kao sad da eksperimentišemo, da smo inovativni u samim onaj recepturama. Više je taj događaj kao nedeljom ručamo svi zajedno, budite u to i to vreme, više taj fazu nego konkretno sad određena jela, pa sad kao nešto nijansiramo, probamo sa ovim, probamo sa onim. Što je bilo jako čudno da sam ja onda u trećem razredu osnovne škole rekao ja želim da budem kuvar i to se nije promenilo do kraja. Tako da ono, bile su male oscilacije ono, u smislu želim da budem, ne znam, detektiv i kuvar. Znači, ili, ono, potpuno te klasične, ono, mislim, klinačke fore. Ali je poprilično kristalno jasno ostala ta ideja da budem kuvar i kad sam se prebacio u mod da želim da budem kuvar, onda sam sam krenuo generalno da ono, probavam se, srušio sam onu barijeru sebi u glavi kao klinac, da jedem pet namirnica. Znaš, ono, ne jedem spanać, ne jedem ovo, ne jedem ono. E onda kad sam se prebacio u mod želim da budem kuvar, e onda kao, ako želiš da budeš kuvar, moraš sad da probaš ovo. Aha. I onda sam ja kao baš rano krenuo da to eksperimentišem u nekim banalnim formama. Omleti na razne načine, sa raznim dodacima, ono što sam mogao jeliti da spremam ono, u tom nekom uzrastu. I to se posle samo razvijalo. Da. I onda se u suštini taj, pošto nije onaj, ovaj prvi input televizijski, je bio samo mali prilog o nekom klincu, da li on iz Srbije ili iz Bosne bio, koji je to tako kuvao za svoju porodicu. I nije to ono kao neki reality ili neki neka televizijska ono emisija velika, nego nešto tako. I meni to bilo simpatično gdje on kao nešto sprema, ali sam osjećao sve vreme tu privlačnost ka konkretnim stvarima, da ti kao nešto odradiš, kreiraš i stvoriš sa ono, da možeš sam to da. To me uvijek privlačilo. Hteo sam da budem i stolar jedno vreme. U smislu paralelno to, kuvar, stolar, muzika me privlači. Znači uvijek je nešto što je jako konkretno, da je onaj finalni proizvod je jako opipljiv. Tako da ti si zapravo brat punker, ono, da otkrijemo to ljudima koji te možda i poznaju, a ne znaju tvoju prošlost, jer o ovom krugu u kojem sam te ja između ostalog upoznao, ljudi se te poznaju primarno i prvenstveno kao kuvara. Da. Ali nisi pomenuo, ti si iz Bosne u stvari. Da, ja sam iz Prijedora, iz Bosne. Tako da, tamo sam završio srednju školu i došao u Beograd na visoku hotelijersku. A, znači tamo si završio srednju kuvarsku? Da. Se to tako zove tamo? Da, srednju kuvarsku. Da. Tako da, ovde sam došao na višu i tu je počela, ono, kažem, klasična, ono, bosanska priča. Dođeš tu si, gde si, prilagodiš se i kao, teraj. Klasična
bosanska priča. Čekaj, ali ovaj, u stvari ne, kod nas se zove srednja ugostiteljska, čini mi se, a onda je u okviru ugostiteljstva postoji kuvanje kao smer. Nisam siguran, ali mislim da je tako. Pa u suštini, da, ovde su ugostiteljske škole zato što imaš dovoljno odeljenja da, da formiraš smerove, kao... Da. O, i oni su objedinjeni sa turističkim smerom, sa konobarima i sa svim ostalim. U Prijedoru je to i u većini bosanskih škola, je to ugostiteljsko-ekonomska škola gde su objedinjeni trgovci, konobari, kuvari. Mm-hmm. I sad je samo pitanje da li imaš ono kao četvrogodišnju ili trogodišnju školu u svom gradu konkretno, tako da, da. To je ono. Ali u suštini ono... Šta se uči zapravo u srednjoj kuvarskoj? Ono, znaš, kako izgleda ono, nastava? Pa u suštini učiš te neke, prvenstveno učiš neke baze poznavanja ono, kao namirnica robe, ali to je jako kruto obrađeno i učiš, da kažem, krećeš ono, sve grupe jela i određene klasike iz tih segmenta, ono, kao ti one, savladavaš pod navodnicima i tu je, za kuvarstvo je najbitnija praksa. Ja sam, onaj, čim sam krenuo u srednju, mm-hmm. sam već počeo 4 dana da radim, znači 2 dana mm-hmm. prakse i vikend svaki. Da, u restoranu. Aha. Nisam hteo da idem u školu, na praktičnu nastavu školsku, nego sam hteo da radim u restoranu za to vreme. Onda sam tražio dozvolu da mi dozvole da obavljam u Prijedoru u tom, da kažem, najboljem restoranu u onaj... Kako se zvao ili zove i dalje? Zove i dalje, Lepont. Mislim, to je ono kao... Nemamo mi nešto... Bosanski Mišelin. Da, nemamo nešto pretjerano, da kažem, jaku onaj restoransku scenu, ali to je kao bio restoran koji je imao neke, da kažem, orijentisan pod navodnicima internacionalno. Aha, a Luka, ti, ko je tvoj razvojni put? Uf! Jer sad, kad govorim o tebi kao biohemičaru, samo da naglasimo, zapravo ti se baviš, kad govorimo o kuvanju, otkrivanjem ukusa, kombinacijama, zapravo kako na molekularnom biohemijskom nivou može se dobije nešto, jesam u pravu? U nekoj meri, dakle, da. To jest, moj put je išao suštinski tako, da sam igrao slučaja, to, mnogo rano morao da počnem sam da kuvam, i iz slične tog momenta, to, domaćinska hrana, 5 sastojaka, gomila mesine, to, mm-hmm. Srbijana, i onda nek na faksu sam samo shvatio da jebate to što učim i polažem neke silne ispite i čudesa i sve su to sad kao biohemija, se bavi to kao, ajde, kako radi živi svet hemijski, mm-hmm. to je koji se molekuli kako pipkaju, kako se ponašaju, koliki su va. Shvatiš da je to isto. Da ti taj živi svet jedeš, jebi ga, i dešavaju se neki on sad metabolički procesi i koje šta. I da stvari koje radiš hrani su u osnovi hemijske promene. Nešto što možeš da radiš bilo u kujni na ono šerpi uz cecu ili u laboratoriji kao u čaši na grejaču vamo namo. E, i to mi je bilo baš interesantno i ja sam tu recimo odlepio sa time i tu počeo da ovo što mislim da je jako važno da se probavaju stvari. Aha. I da sam se igraš s kombinacijama i da se trudiš da ono nove sastojke. Dobrih 5-6 godina mislio sam 30% svoje hrane uvozio. Ono, sve živo. Kad god odem, vraćam se ono sa 15 kilo overweighta, teglica, sranja, začina, čudesa. I to u nekom periodu ja sam bio u Petnici, sam ja dosta dugo bio, biomedicinu sam vodio seminare. I tu Petnica, čuo si za Petnicu, postavljam, naravno. Da, Bože moj, kako pitanje. za mene jako bitno mesto, jako formativno mesto i svakakve nekakve ljude i svašta u životu se dogodilo zbog Petnice. Između ostalog to da sam znao gomil ljudi oko festivala nauke i u jednom momentu se ne znam ko je, da mislim da je li to kroz Filipa išlo možda iz Home, ne znam, Filipa Ćirić. Znam da ti si tako njega radio. Ja mislim u tom nekom periodovanju. Pa mislim da je to ta neka faza. Tada negde, da. Maksa, naš kolega treći, da. Koji je isto kuvar kao ja, prosto smo se ono nekako onaj, spojili jer smo krenuli da radimo, to jest Maksa je na neki način pokrenuo, hteo da pokrene taj projekat Moderna srpska kuhinja. Mm-hmm. I onda smo se svi tu spojili i u suštini krenuli da časkamo na razne neke teme, jer ja sam pre toga dugo tražio saradnika iz te sfere, jer inspirisan šefovima na zapadu, u smislu Heston Blumenthal je tad bio jako aktuelan, onaj koji je britanski šef koji je sarađivao blisko sa ljudima iz sveta nauke da bi suštinski unapredio jela, stvorio nov doživljaj
već postojećih i poznatih ukusa. I onda u suštini to je to ono kao vidiš kako stvari funkcionišu i onda tražiš nešto, da kažem, ja sam tražio taj odgovor na lokalnom nivou da se nekako da se spojimo, da radimo neke konstruktivne stvari i onda je krenulo naše na neki način poznanstvo i par projekata koji su se odnosili na festival nauke i radili smo mali, jel tako, televizijski. Bili su da neke emisije, bili su i neki javni nastupi, da. Ona kuvanja. E sada, pre nego što nastavite, samo da napomenemo, pomenuli ste malo pre Homa, u pitanju je restoran na Dorćolu. Za ljude koji ne znaju, a verovatno velika većina ne zna, ako nisu iz Beograda ili nisu obilazili ono, ili nisu restoranska publika ovde u Beogradu, a naša publika je mnogo šira od toga, tako da prosto objasnimo sve pojmove, da se, ništa se ne podrazumeva. I kad već pominjemo restorane, samo da nismo pomenuli kada smo tebe predstavljali na početku, ti vodiš New Balkan Cuisine, zapravo se zove projekat tvoj ceo. Da, da, da. Dakle, New Balkan Cuisine, i možete potražiti na Instagramu @newbalkancuisine. I imaš dva restorana, odnosno jedan si zatvorio jer nisi preživeo COVID, ovaj fine dining Iris, je li tako, je privremen? Da, njega smo stavili na pauzu, mm-hmm. A to čak nije ni segment ono kao to preživljavanje, ekonomski element i celokupna nova situacija, nego Iris potpuno bio, da kažem, projekat uživanja. On je prvi realizovan i on je realizovan sa mojim, da kažem, ono, najključnim timom koji je suštinski od starta tu uključen u sve, zajedno smo stvarali to. I onda smo bili samo, pošto je pogotovo na početku, sad smo godinu dana pametniji. Aha. Kad je to sve krenulo, to je bilo onako poprilično jedan veliki zbun za sve šta će da se dešava i mi smo samo hteli na neki način da ne vezujemo loše trenutke za Iris, već da to ostane kao, znaš, kad se vrati sve u normalu, mi se opet aktiviramo, jer je tako funkcionisao fleksibilno restoran, jer smo svi bili uključeni u neke druge projekte, samo smo se prebacili malo više na njih. Tako da Iris, ja se iskreno nadam, ako se sve stabilizuje do kraja ove godine, se ponovo otvara na drugoj lokaciji, a ostali smo, da kažem, aktivni sa našim bistrom Iva, koji je svedenija forma celokupnog tog koncepta. To je više nešto za svaki dan i u suštini treba da približi ljudima, jer to je upravo tema i našeg kao današnjeg razgovora, kako suptilno ljudima da približiš nešto. Što je možda u startu, ono, kao i sa mnogim nepoznatim stvarima, strah, odbojnost, znaš, ono, nekakva vrsta distance koju sad treba skratiti i nekako pokazati ljudima da... Obojica smo pomenuli baš taj moment otkrivanja ukusa. Da je to nešto, ti moraš da školuješ nepce. Ti da bi stvarno uživao u hrani, moraš da si probao stvari, da znaš. I to je verovatno prvi korak. I ovdje sjajno sa Ivom je to što kao poznate su to sastojci ukusi, ali drugačije spakovani, mnogo, mnogo ozbiljnije. Da, da. E pa da, to je ono sad za ljude koji ne znaju da objasnimo, Iva i Iris su dakle deo takozvanog New Balkan Cuisine, da. I kao što samo ime kaže, nova balkanska kuhinja, to je zapravo tvoj način interpretacije tradicionalne balkanske kuhinje. Sve ono što znamo kao tradicionalna jela ovde, srpska, bosanska, hrvatska, makedonska, koja god, dakle tradicionalna balkanska kuhinja, ovo je sada tvoja interpretacija toga i s obzirom da sam učestali gost, iako tebe u restoranu i dalje sam, mogu da kažem, zaista vrlo uspešna, kreativna, ono, znaš, jedinstveni restoran, barem kada je beogradska gastro scena u pitanju, svakako. Hvala puno, da. Ali mi čak i ne polazimo toliko od tih formi jela, jer sam skapirao da je to još jedna granica, još jedna tačka gde nastaje sukob. Šta je? Jer mi smo popularni po trošenju energije na razlike, a toliko smo slični ili isti, da, da. Kao balkanski narodi i isti su uticaj, samo su negde bili za nijansu intenzivni, negde slabiji, ali su identični uticaj i onda svaki put kad i to je tokom školovanja, mm-hmm. one bilo da čim pomeneš nešto, odmah kreće rasprava. Šta je to srpsko? Šta je to? Gde je tu? Znaš, ono, to smo uzeli od ovi, to od oni. Da. Znači, nema ništa. Ono, sve, u suštini, sve se negira, a nekako ja to ne doživljam stvarno na taj način. I onda sam se okrenuo kompletno samo namirnicama. Da, da, da. Namirnici, jer je ona jedini validan reprezent određenog podneblja. I to ga ona oslikava iz godine u godinu. To nije čak onaj da na jedan duži, ti imaš određenu godinu koja je fenomenalna za određenu namirnicu, a sledeće zbog klimatskih uslova ili nekog nevremena ili grad, imaš manjak toga sa nižim, da kažem, nivom pod navodnicima kvaliteta. Tako da namirnica je jedina relevantna, jedina oružje nama danas kuvarima da budemo
bar tračak unikatni na globalnoj gastrosceni. Znači, da, da. To ti je, jer tehnike i metode su sad bukvalno rasprostranjene i svi restorani kuvaju pod navodnicima, istim tehnikama i metodama. To sve imaju sve. Da, da, da. To se desi prosto se u tom periodu kad budemo prolazili, kad se nauka uplela u celokupnu priču i da kažem taj zanatski moment kuvanja, to se globalno proširilo i prosto se taj standard uniformisao. Da, to je ono što su ljudi nekada nazivali molekularna kuhinja između ostalog, koja je da. Samo tehnika, još jedna koja se upotrebljava da. Sa svim ostalim tehnikama. Jer su to na neki način baš ljudi iz... koji su van kuvarstva. Evo, ovi ovako. Ne baš ovi, ali definitivno ljudi iz neke nauke. Ovi ovako, sve ste upropastili, sram vas bilo. Ali to jeste interesantno, da je gomila tih znanja i tehnika zapravo se prelila iz industrije hrane. Znači, iz toga da ti je trebala to jeftina, ukusna, masovno proizvedena hrana i da smo tu svašta nešto naučili. I o hemiji hrane, i o aditivima, i o tehnikama, i kako sad to brže, efikasnije, ovako onako. To je ogromna baza znanja. Mislim, kao uđeš u supermarket i vidiš svu tu hranu. Da, i svaka ta hrana ima fabriku, evo te, koja je pravi. I neko je tu fabriku sastavio i neko je svaku tu mašinu dizajnirao zbog nekih fizičkih principa, kako to sad utiče. Zapravo je ogromna količina znanja, dok se nisu dosetili ljudi tamo negde 80-ih, da probaju da te stvari primene sada na restoransko kuvanje, na visoku kuhinju. Da, vidiš, to je vrlo zanimljivo, ali to su sad oni koncepti koji su nam nešto za kasniji deo razgovora, još uvijek smo u uvodnom segmentu, to je ona istorija hrane da. Koje smo planirali da govorimo i koja onda upliće i tradiciju i ono nacionalnosti i tako dalje, znaš, nacionalne kuhinje, tako da, zvane, pa ćemo pričati posle toga poslično zašto je Michelin i koji je Michelin imao problem zbog francuske kuhinje i tako dalje. Pripremao sam se, kao znaš, znači samo da naglasim ljudima, ja dok nisam počeo se pripremam, nisam praktično ništa znao o svemu ovome, ali hajde da se vratimo na vas dvojicu, prvenstveno da vas dvojicu malo bolje upoznamo. Dakle, ti si, Luka, pomenuo da si počeo da eksperimentišeš. Pa počeo sam da eksperimentišem i sam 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 u smislu da, kao okej, sada prvo proširiš, to je sad srpska kuhinja, a i sad vidiš šta rade braća Kinezi, šta rade ovi, šta rade oni. Ali se jeste meni negde dopalo taj moment, vidi sada imaš ove praščiće koji rade stvari, hrani. Ja sad mogu da napravim penu od belog luka. Penu od belog luka. Mislim, to mi je uvijek bilo fascinantno. Kako se pravi pena od belog luka? To je, baš, ne, to je baš banalno. Ona, bukvalno uzmeš taj beli luk i uvodi ga... Evo recept. Na primjer, sameljaš ga u vodu i dodaš lecitina, što je substanca, jebi ga. Da, gde kupujem lecitin? Ako si dosta lud, možda možeš da ga izvuješ iz jajeta, ono, treba acetona, možda etra, ali šta god. Zapravo ne znam da li ima da se kupi taj. Ima sojin lecitin, ali je mnogo omašćen za to. Ali eto, lecitin je nešto što kad pogledaš na nalepnice ima u maltene svemu. Mm-hmm. On je kao to emulgator, služi da ti spoji ono ulje i vodu u jednu fazu, da ti se ne raslajavaju stvari. A kad ga dodaš u ovu vodu sa belim lukom i uzmeš onaj stick blender, šta je stick blender? Štapni mikser, da. Aha, da, da, onaj na bateriju. Što... Da, da, i okay. To sad, ja sam polusakrat na srpskom za ove stvari, jer je input uglavnom na engleskom. I onda, ko samo uzmeš i uvedeš vazduh u to. Mutilica, da. Ili nesmutilica će... Da, da. Bilo šta će dovede vazduh u smešu, zbog tog lecitina on stabilizuje taj mehur i kako uvodiš vazduh, to raste i dobiješ penicu. Koji ima vrlo intenzivan šmek na beli luk, što recimo baš da jako praviš ono shot neke nadrkane supice i kao ta pena. Zato shot tam, supe, da. Supa u shotu, a mare, supa u shotu, vrate, gde si ti rasto, vrate, okej. Okay. I kapiraš koliko je to već, kao imaš standardnu ono spanać, čorbu sa belim lukom, isto to samo je potpuno drugačije, sada imaš to gde je to neko full predjelo, kašika, bla bla, imaš ovo nešto što su isti ti ukusi, samo malo promišljenije, u potpuno novoj formi. Meni se to mnogo dopalo, ta igrica. I imaš nove nijanse, ono što je jako bitno ovdje, da ljudi ne dožive to jako banalno. Kao sad si ti pretočio jedan, da kažem, ono, potež od spanaća, koji je bio kar, ono, gdje se beli luk dodavao unutra, sad si ti napravio dve komponente i sada to sve utiče na ukupan doživljaj u smislu ta pena, zato što ima kiseonik u sebi, ima te balončiće od vazduha, jako lepo prenosi tu nijansu belog luka i tebi se stvara on, da. Kao kad probavaš vino, ono, kad oni kažu buke, one momene, tebi se
tu negde između usta i nosa stvara full lepa aroma i da osjećaš i prijatnije, mazite, milujete. Da. To je moment što su teksture jako bitne, posle kad budemo pričali o kompoziciji jela. Zašto teksture utiču na ukupan doživljaj, zašto sve stvari u životu možemo da posmatramo jako prosto, kao kad neko stane ispred slike gdje je neki krug, neka linija, kaže šta ovo umetnost, ko se ovo školovo ono 10 godina da bi mi na kraju ovo uradio. To je samo stvar kako doživljavaš i koliko se prepustiš, i zato smatram da u suštini uloga svakog ko je u nekoj kreativnoj sferi ili nešto stvara, ja imam pod navodnicima ambasadorsku ulogu da ljudima to približim, ne da sad se raspravljamo na temu, jer hrana je nešto divno što spaja ljude i treba da, taj moment da delimo iskustva je najlepši mogući. Tako da ja na neki način gledam to da eliminišim sve elemente koje mogu da stvore pod navodnicima sukob i raspravu, a ako i dođe do bilo kakvog sukoba, da na jako, da kažem ono, korak po korak, na prijatan način nekako razbijemo sve te zidove koje između ostalog sam verovatno, mislim, i u nekoj meri imao ja, jer to je potpuno, mislim, ne mogu da kažem, pa normalno je ono kao nepoznata stvar. I ono, kad vidiš nepoznatu stvar, ne odreagujemo na svaku nepoznatu stvar kao jao što me sad to interesuje, nego ono, ajde bre, pali, nastavljam dalje. Tako i u ovom slučaju, ono, kad kaže kao, a jel ti baba pravila u šotu, jel ti baba mutila, znaš, ono, ne s mutilicom. Mislim, ničija baba nije mutila ne s mutilicom, ali prosto određene... Neka verovatno bi da je mogla. Pa ne, za početak nije bilo ne s mutilica. Ali upravo o tom fenomenu se radi, i taj fenomen nije stvarno samo, da kažem, da ne degradiram uvek Balkan, da mi kažemo mi smo kruti, teško prihvatamo promjene. To se desilo u svim nacionalnim kuhinjama koje su doživjela određene reforme. Možda je Francuska najdalje otišla u tim reformama, najranije počela da to stilizuje. I zato to je u vezi sa buržoaskom revolucijom. Jeste. Ali pričat ćemo o tome. Dobro. Pošto brzo prelećemo preko stvari, a negde mi je zaista važno da postepeno dođemo do svih ovih tema, da bi onda negde u celosti ljudi koji nas slušaju, a koji možda ne znaju ništa o svemu ome, mogli da dobiju jednu jasnu strukturu, jedan jasan koordinatni sistem, da se kreću kroz njega i da im negde približimo sve ovo. Kada si govorio o tome da si probavao, to mi je sad strašno zanimljivo, šta je prvo što si probavao? Koji su bili prvi eksperimenti? Koliko si godina imao? To je već neki fakultet. Znači 20 i nešto je to. Pa tako, 20. Tu sam ono flipno. Ja imam taj moment sa ono obsesivnim to. Kad me zakači, ja imam par tako aktivnosti u životu. Pa nošenje 15 kg overweight teglica iz inostranstva svaki put je dosta jasan primjer. Pa to, da, je to malo onako, da, možda previše, ali šta ćeš, takav čovjek. Nisam ni siguran, u početku sam se igrao samo pokušaja da ono rekreiraš i da naučiš. To je, ja sam ozbiljno štreber i bilo mi je interesantno da shvatim to da ja jako dugo ne igram u receptima, nego u konceptima. U smislu kao, ok, ova podneblje ima ove ukuse i ovako pristupa hrani i zato je to tako. I onda su u stvari eksperimenti bili između ostalog to da probaš da rekreiraš ono, Indiju, a da nisi bio u Indiji. Da nisi zapravo probao. Probao si u nekom osrednjem, nekom indijskom restoranu ono, u Beogradu, ali kao nisi bio tamo. I onda je recimo bilo mi dosta interesantno, probam da shvatim kakav bi to balans trebao da bude, i kad god sam mogao da testiram na ono ljudima koji su odande, pa sad vidiš. No? I kakve su reakcije bile? Jako dobre. Mislim, pošto mislim da je negde možda i logično. Ima kako se ti sastojci uklapaju u jednu novu harmoniju. I mislim da je to relativno konzistentno. Znači da sada ako imaš, pa to, lupam, kari, da on sad treba da ima ovakav šmek, onakav šmek, onakav šmek, imaš prostor za varijabilnost, ali treba da bude nekog ukusa i da jela treba da budu to nekog ukusa. To mi jeste bilo interesantno da pokušavam da provalim. A tek u stvari kada smo, znači taj neki festival nauke je bio, to mi je mnogo zabavna priča, zato što ti si se prvo sa Vojnom. Znači Vojn je moj ono veliki druga prijatelj koji je sada u Norveškoj. Koji se bavi čime? Koji je isto bio hemičar. On je, to je i slična priča, isto bio u akademiji, pa sad otišao na industriju. Ali je Vojn osoba koja je ono najmanje na svetu poštuje hranu, znači to je samo carski, koliko je to čovjek koji jede tri stvari, ono, to ono, sa onim rečenicama ne jedem biljke. Pozdrav za Vojna, brate.
E, i on je meni u stvari rekao, ko je ovo, to Vanja je sjajan lik, treba neko se upoznati. Neko me smara, kao, molim te, ovo je za tebe, pacijent. Ne, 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 kao, je, vas dvojica treba se upoznati, kao, super je što su, njih dvojica su radili na to festivalu nauke, kao, ne znam ni šta je bilo. Šta ste radili? E, pa ja se ne sjećam tu, tu, sad, ima godina, popolno, ima, da, godina. Ima, to konkretno, ja se sjećam u Skrcu, ono, kad smo radili, to je već za tobom, ono, veliki sto sa, tu smo se igrali teksturama, tu je poenta bila da prezentuješ, zato što je zanimljivo bilo deci da skapiraju onaj, igru tekstura na stolu. Da kažem, i sve jestivo, sve forme što su se nalazile na tom stolu, koje smo mi, dok je Luka pričao, kolega Maks i ja smo servirali to na jednom velikom stolu, onaj, posle su ljudi prilazili onaj, i kašikom to onaj, probavali, to bi sad bilo nemoguće, stvari u ovo vreme, tako da onaj, bilo jako zanimljivo da približiš u suštini, jer to su sve opet, da ne odlazim mnogo napred, ali to su sve opet, pričamo o predrasudama, znači, jer se i taj uplit molekularne gastronomije, to jest nauke u kuhinju, doživljen je ono, sa određenim gardom od strane većine možda kuvara, zato što je i nekog javnog mijenja, zato što je to kao onaj, opet nešto nepoznato i kao sintetički, kao tako doživljeno, ono, kao to je, znaš, to je hemija. A nije hemija, to je samo ono, nauka je objasnila određene procese i to je poenta. I sve ono što je površno iz molekularne gastronomije, to je iščezlo. Kao na primer? Pa, iščezle su u početku, da kažem, kad je krenuo taj talas molekularnih restorana. Onda, naravno, u tom komercijalnom talasu se javi niz površnih ideja i jela sa intenzivnim bojama, dimovima koji su potpuno, nemaju kič. Efekt, da. Potpuni kič. Znači, to je onaj moment da taj dim nema smisao, ta boja nema smisao, ne utiče na ukupan doživljaj, samo te šokira nekim bojama i to je kao, ono, kao samo da bude drugačije, bez suštine. Znači, da. Izgubila se ona nit da jelo ipak treba da bude kompozicija koja ima smisao, jelo može da bude od dve komponente, od 15 komponenti, ali mora biti izbalansirana i mora da ima svoj početak i svoj kraj. Ovde se desilo masa ono, ludila i to jako brzo nestalo, kao neki, da kažem, ono, muzički pravac koji tako se ono, brzinski pojave, brzinski nestane. Bukvalno je turbo folk. Da. Bukvalno. Znači, nije brzinski nestalo. Molekularni nestalo, turbo folk, da. Eto da. Termina koji nisam do sada znao da postoji. A ono, ću da ga zapišu. Ono što je smisleno, to je ušlo u, to je sad sastavni deo funkcionisanja. To je meni jako zanimljivo jer sam nekako ja u tom trenutku bio u tim formativnim godinama, bio sam na tržištu kad je to na neki način došlo i do nas i ti određeni uređaji koji se danas podrazumevaju, a u tom trenutku su bili ono kao fazon, daj nemoj me, kao guram namirnice u neke kese, kao kuvam u nekom vodenom basenu, znaš ono, pa nisam ja... Onaj, kao kuvarstvo je, moraš da imaš osjećaj, moraš da imaš, znači nisi dozvoljavao da ti neko pomogne, da dobiješ još bolji rezultat i da ti otvori prostor, da ti onda to vreme konstruktivnije još utrošiš na još veću nadogradnju jela. Jer to je poenta, nije poenta da ti sebi kroz određene alatke olakšaš proces pa imaš više vremena da blejiš, nego da ti stvori vreme da ti onda još dodatno nadogradiš jelo. Ti kanališeš sve vreme isti entuzijazam, istu energiju. Da, hajde samo da oslikamo to nekim primerom. Pominjali ste prošli put kad smo sedeli kako on u kesici napravi nešto što je, ne znam, nekoj babi trebalo do juče ono 15 dana da spremi. Sad lupetam, ali šta ste pominjali kao primer? Baš za tu molekularnu. Pa u suštini, ajde da na neki način onaj, kroz konkretan primjer. Tako to da. Kada pričamo o uplitanju molekularna gastronomija kroz, da kažem, ekstrakovane elemente ili kao što su licitin i te pomoćni, da kažem, aditivi one koji su sintetizovani prirodno, omogućavaju da se igramo one, kako se zove, sa tečnostima, od njih pravimo sfere, da ih pretvaramo u tečne gelove, čvrste gelove, da kad pričamo o onom segmentu komponente jela i teksture jela koliko su važne, da tu otvorimo jedan potpuno novi spektar. I sad, ona nam je omogućila nove oblike nečeg, da kažem. Ona je omogućila da od stvari onaj, koje generalno ne bi pre toga mogli da dobijemo gel ili tečni gel, pošto gel ima milijardu nijansi, ono u smislu intenziteta, može da bude ono tečan, može da bude čvrst, pa sad koliko čvrst, da li je onaj, da kažem, što se odmah topi, da li je
tvrd kao kamen, pod navodnice, sve to otvara nove palete i nove nijanse ukusa. Mm. I to je nama omogućilo kao kuvarima paletu igranja na teksturama ogromnu. Svini samo, pošto samo ne znam, gel u ovom kontekstu može da bude je bilo šta što ima to. To je i puding, i kitnikes, i loptica skočica. Da, u smislu da... Želatinasta masa. To nije da. Nešto što je sad kao da je gel kao takav. No, samo smo shvatili da je to gel. Da. To da je ta stvar koju mi stvaramo gel i kako je to sad gel, to se ponaša, to su sad hidrokoloidi, to ima neke svoje osobine i onda imamo ceo novi svet gde možemo da se igramo toga. Imali smo gelove, neke gelove svakako ranije. Pa imali smo, mislim, ono, pihtije. Da. Mislim, primitivna verzija. Da, to sam teo kažem, kod tebe u Irisu kada smo bili prvi put, to je bilo prvi put zapravo u mom životu da sam ja jeo pihtije i da su mi se dopale. Opa, dobro. Da, tad sam zapravo prvi put jeo pihtije i da sam bio u fazonu, znaš, možda sam seljak čovjek, ne umem da cenim pihtije, ali ja zaista u životu ranije nisam nikada uživao u pihtijama. I onda sam kod tebe prvi put je u fazonu, wow, čovjek. Ako nema dlaku i neku tu rakiju pored dlaku i nokat, nije to. Ali odlična paralela, mislim, to je fantastičan primjer, zato što ja kad, često kad objašnjam svoje jele, uvijek kažem kids friendly, ja polazim od sebe. Sve ono što je meni bilo odbojno kao detetu kad gledam, to jest u onim vatrostalnim staklenim činijama iz livena, ono, pihtije, koja je, ne mogu da kažem, pa mislim ono rustično, neuredno, složena, povrće, sve se prosto izlije u određenu modlu, to se tako stegne, posle seče i jede. Ne vidim, nije to kao ništa loše pod navodnicima, da. Ali da bi približio nekom ko ipak nije na prvu toliko kao, znaš, otvoren za daj da grickam ovo uvo, ja volim to da upakujem nekako da mu te prve asocijacije pod navodnicima, ne sakrim, nego da mu omekšam. Znaš, da, jer to je poenta. Tako ti generalno, to je kad pričamo, kad nekog lagano uvodiš i gradiš mu senzibilitet ka određenim stvarima. Jer ja isto tako imam odbojnost ka borani. A to je vjerovatno meni zato što sam, znaš, zato što prosto nisam često jeo dobru boraniju. Vrlo prosta stvar. Znači, zbog toga imam ja kao, znaš, odbojnost. I onda treba neko da mi to upakuje na način da mi približi. Kao što su ti u Srbiji imaš onu jasnu podjelu između ovih, da kažem, gurmana, što ih mi zovemo, i ono hardcore ekipe, koja je to ono kao džigirice, brizle, škembići, sve te neke stvari, to je ono za njih na dobar dan i oni to uživaju u tim ukusima i to je strava stvarno. Ali imaš niz ljudi koji su ove druge strane koje bi takođe uživala, ali samo daj mi malo nešto, znaš, daj malo mi upakuj to, malo ga na neki način ono oblikuj da nije toliko na prvu, ono, kao opet se vraćam na muziku, kao paralelu, znaš, imaš te ono tvrd zvuk i onda ti kao čuješ, sviđa ti se, ne sviđa, ona je podela. Onda imaš masu tih bendova koji kao kombinuju više stilova, pa su oni ulazna karta za buduću publiku nekog radikalnijeg pravca. Isto je to i u umetnosti, i u kuvanju, i u svim sferama. Znači, tako je meni bilo kad sam prvi put čuo Converge, bio sam fazon, what? Ovu kasetu stavim ono u ladicu i onda sam imao evoluciju zvuka jedno dobrih 7-8 godina i onda sam izvadio taj Converge i bio fazon, wow, ovo zapravo nije loš bend uopšte. upravo to. I zato sve te neke stvarčice koje smo mi, onaj, kao što bih ti kao ultimativni, ono, hit, on, da kažem, ono, svih domaćinstva kod nas, i imaš taj jasan stav, jedem, ne jedem. I to mi je bilo zanimljivo. A ja sam bio u grupi, ne jedem. Da. Kao meni je tako s majonezom, ne mogu ga podnesem, brate. Da. Uf, znači, ne znam, ništa gore što je čovjek izmislio od majoneza, brate. Čak i ove aromatizovane varijante. Bezo, brate, kad ga vidim nije mi dobro, brate. Znači, vratimo se u detinjstvo. Šta me prouzrokovalo? Znači, kad ga vidim nije mi dobro, čoveč. Odvrat na stolu ne mogu da ga vidim. Svaki. Svaki, bilo koji, bez obzira. Čim, ono, reč mi je odvratna. Ili ima još stvari koje su ti tako odvratne? Ne. Ne? Ne, okay. ne. Samo ova. Ko zna šta je u posredi? Pa. Sirova paprika? Ne. Korijander? Ne. E, za korijander sam čuo da postoji gen s kojim ljudi imaju problem. Da. To je zabavno. Četvrtina ljudi ima formu gena koja je takva da im je metaličan / sapunast. Aha. Grozan. Ja, da, ali samo... Evo ga i Mar, vidi ovo, čovječe, brate, ovo je polovina, ne četvrtina, ja da ti kažem. Dobro, ovo muzurko nemoj tako, dobro se nema 30, ne možemo da pričamo. Svež list, znači kad koristiš coriander seeds, sve mi je to strava, kad jedeš svež, mi je
mislim, jedem ga, da. Uz vanjati si kuvar, ti blago moraš patiš, da ješ. Da. Ali, ali ne uživam, da, definitivno da. Imam. E sad, ti nisi završio priču o tom lepom sećanju i iskustvu doživljaju sa tog festivala nauke. Da, pa ništa, samo poenta je bila da smo se tako mi u osnovi, tako smo došli u kontakt. I mislim da smo tu obojica prepoznali to, i Maksa koji je bio tu, da smo svi prepoznali da je to prvo zabavno i da imamo komplementarne stvari koje znamo i možemo jedne druge da naučimo i da to zajedno bude lepše i zabavnije nego to da svako svoje. A u svojim eksperimentima, ono, otkrivajući nove forme, nove načine spremanja, nove ukuse, strukture, kompozicije i tako dalje, koji ti je bio, ono, je li imaš neka iskustva koja su bila kao, ono, ovo je najjezivija stvar koju sam napravio u životu? Bila je momenta kad to zajebeš, mislim, znam da sam svojeo pravio one neke, to, vidio si možda one kavijare, kao aha. Koji nisu od, nego su od. To je... Ne znam šta, ovat? Okej, okay, sorry. da te ništa se ne podrazumije. Da, izvijem. Dakle, jedna od tehnika u molekularnoj je ta sferifikacija. Kako? Sferifikacija. Šta je to? Uloptičavanje. Poenta je da kaplješ to jedan rastvor u drugi i imaš kemikalije u jednom i drugom, kalcijum i alginat, koje reaguju zajedno i prave gel. Što znači da ta kapljica kada upadne, oko nje se formira vrlo brzo opnica. E, i u stvari kad kontrolišeš veličinu te kapljice, ti možeš da napraviš kuglice, gelaste. Nekom prilikom sam probao to da uradim s nekim mlekom, jogurtom, i to je bilo žestoko odvratno. Znači, samo nije radilo. I to jeste moment, čudne su to teksture. Ako zajebeš taj gel, to bude gadno. Da. Znaš, okej, i tu ima nekog skila, svakako nije sve... linearno, mislim, mora da se to navežba, mislim. Pogotovo što opet s aspekta tvoje struke, u smislu pH vrednost, da kažem, namirnica od koje praviš sfere, ne možeš, da kažem, kavijer da praviš, to jest, imaš dve uniformisane, da kažem, forme stvaranja sfera. To je kavijer koji je sitan, da kažem, bukvalno veličine kavijera, koji ima blagu opnicu unutra i dalje, tečan, da kažem, tečan gel unutra, i imaš veće sfere koje mogu biti, da kažem, pa do veličine ping-pong loptice, mislim, tako da, koja isto takođe ima tu blagu opnu s polja, ima taj, pihtijast moment. Mrdavo. Da, i onda kad to se uvijek, da kažem, konzumira da celu staviš na neki način na jezik, i onda razbiješ ustima i onda ti bude eksplozija ukusa, kao bomba u ustima, što je fenomenalan doživljaj. Tako da kad lepo izbalansiraš tu tečnost koja ti je nosilac ukusa, to upravo što sferizuješ, to može da bude neko, da kažem, tečnost u vidu sok od povrća sa određenim začinima, možda bude u smislu nešto od voća, možda bude to slano, slatko, igraš se, mašti na volju, da kažem. Samo je jako bitno, kad pričamo o toj sferizaciji, koja je veća, koja se radi s pomoćom tog gluka i algina, možeš da radiš od svega. Da. A kad radiš kavijer zeznu, to je moraš da menjaš proporcije, menjaš dodatke kada radiš taj sitni kavijer, kada je nešto kiselo. Aha. Onda ga radiš u ulju, ona tehnika raslađenom ulju da kaplješ, zato što prosto te supstance reaguju na kiselinu i ne rade to što bi trebali da rade. Aha. Znači, to, onda kiselo ne dobiješ gel. Si napravio nekad u sferi, podvalio nekome, ne znam, Karolinu Reaper. Ne, ali na primjer sjajno da radiš u tim velikim sferama, pogotovo za neke događaje, da radiš Bloody Mary koktel, da radiš te neke infuzije paradajz sa uljem od bosiljka, da, znači, mnogo, prosto ti to je čitava paleta što možeš da radiš. Da, to su onda neki univerzalni ukusi koje svi vole. Pa ne, ukusi su stvarno tu kompletno na tebi šta će da bude, ali jeste kao, to je još jedan od to alat od tehnike. Da, nego govorim kad radiš o masovne žurke. Pa ne, naravno da tu sad ne ideš sa to, nećeš. Dođi 200 ljudi koji uzima neki kanape sa stola. To nećeš pihtiv na corporate event većinu vremena, prepostavljam. Koji ima eksploziju korijandera u sebi, znaš, pišeš četvrtinu publike. Da bude... Sada, pošto si ti biohemičar, hajde da govorimo malo o tim nekim osnovnim pojmovima, i naravno to su pitanje za tebe u kuhinji, jer sada
problem sa hranom i prednost hrane je u tome što su svi pozvani da sude o hrani. Znači, to je nešto što, ali da kažemo, ono, prosečna osoba tri puta dnevno jede i verovatno sebi u određenom procentu sprema neku hranu. Tako da tri puta dnevno jede i ima sud o tome šta je pojao. Tako, ima sud o tome, zato što je to nešto što je na svakodnevnom, osnovnom, elementarnom ljudskom nivou, znaš. I, i onda se negde svako osjeća pozvanim da sudi o hrani. Posebno što se mi onda kroz odrastanje vezujemo i porodično i emotivno, iskustveno na ovaj onaj način sa kuhinjom koja nam je u kući, s kuhinjom koja nam je u društvu, u tradiciji, istoriji i tako dalje. I onda su te emotivne veze dosta jake. Razbiti te kalupe, te modele, i izazivati tradicionalne oblike klope je vrlo zeznuta stvar. Tu ćemo doći do istorije hrane i do sučeljavanja s tim predrasudama s kojima ste se vi borili i borite verovatno negdje dan danas. Ali prvo da počnemo od osnovnih pojmova. Koji su ono osnovni pojmovi koje svi uzimaju zdravo za gotovo, niko ih ne razume? Naprimjer, šta je, brate, kalorija? Znači, ne, ozbiljno. Da, da, znači, okay. To, ljudi govore stalno o tim stvarima, ali šta je kalorija? Ok, dakle, jedinica energije, a energija je nešto što može da se iskoristi da se izvrši rad. Mm-hmm. To su čisto kao termodinamički, to su nam definicije, ali kalorija u tom smislu dosta jednostavno za objasniti, da je kalorija ona količina energije koju treba da utrošiš da temperaturu jednog grama vode podigneš za jedan stepen. To je jedna kalorija. Što je to? Ona kilokalorija, kcal koju vidiš, aha, je u stvari to isto za litar vode. Aha. Tako da ako si imao litar vode na 25 i zagreo si ga na 26, potrošio si jednu kilokaloriju. Znači, to je to. Eto objašnjenje. Sad, ja imam malo problema s tim kalorijskim sistemom zato što način na koji se izračunavaju te kalorije za hranu niđe veze sa onim što radi tvoje telo. Aha. Zato što, to je zabavno u stvari, dakle, to se računa tako što imaš nešto se zove kalorimetrijska bomba. Što je u stvari samo posuda koja je izolovana, gde ti staviš uzorak, čega god, i zapališ ga, da izgori u potpunosti. I ti u stvari izmeriš koliko se promenila temperatura toga od tog gorenja. Okay. I zavisno od supstance koja gori, znači tu će se menjati temperatura. I sad mi znamo da lupamo ono, masti kad gore daju 9 kalorija po gramu. Šećeri, proteini po 4. I sve ovi proračuni koji sad radimo sa hranom, u osnovi ljudi samo izmere koliko ima to masti, proteina, šećera i saberu te brojeve. Šta tvoje telo radi s tim, potpuno je druga priča. Aha. To su meni zabavni fazoni, recimo ono, naprimjer, da im primaš šta tvoje telo radi s time, da se razlikuje od onoga što mi očekujemo da se... Pa recimo, za početak, alkohol. Koliko znaš ljudi s pivskim stomakom? Priličan. Da. Priličan. Koliko znaš ljudi sa vinjak stomakom? A čekaj, postoje razlike među dva stomaka? Pa nema vinjak stomaka. Aha. Iz prostog razloga što, kao... Kako tebe reklama, u pivu, tebe u... Da, da. Kakva reklama za vinjaki, to, smrate. To, da, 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 da. Na moj čale kući znao sam. Ništa, ko možemo ga zvati vinski destilar dok nam Rubin ne da neki kintu. Ali, poenta je da tvoje telo, recimo, sa alkoholom, ono može da ga iskoriste za energiju. Ali tek nakon što ga detoksifikuje, tek nakon što ga obradi, tako da može da uđe u metabolizam, a tebe ta obrada košta isto maltene koliko i ono što dobiješ iz alkohola. Tako da tebi alkohol je maltene kalorijski neutralan. Sam alkohol. What? Izvini. Dakle, ajde, aj po. Aj opet. Aj opet. Dakle, ti možeš molekul alkohola. Ti si iz petnice, brate, moraš sporije to. ok, dakle, alkohol, etanol. Mm-hmm. Kao svi ga znamo, mahom ga volimo. Je nešto što je za tebe otrov. Znači, nismo predviđeni da, znači, truje nas. Tebi okay. Je ono par procenata u krvi, gotov si. Telo ume da ga učini bezopasnim za tebe i tu bezopasnu formu čak ume da iskoristi za, da napravi energiju. Mm-hmm. Znači, dve neke hemijske reakcije i to sad ide u metabolizam. Koje dve hemijske reakcije? Ide u aldehid, a onda ide u acetat. Znači, ide jedna pa druga oksidacija. Ok. Samo testiram. Okay. Mogu ti crtamo. Nećemo da crtamo. Na ovoj podcast je na neki način zapravo sinestezija, jer mi sada rečima moramo da pojasnimo ukuse. Yes, znaš, tako yes, da doći yes, ćemo. I ove stvari pričamo, sam ja hardcore vizualni tip, meni je dosta pakao da pričam ove stvari. I vidiš da sam Savu... Da, slobodno pomeri malo taj mikrofon kako želiš. Okay, mi ovde kao da se čujemo.
Poenta je da tvoje telo potroši skoro isto energije da učini taj alkohol bezopasnim, koliko i dobije iz njega. Tako da je ono, vrednost kalorijska samog alkohola, etanola, praktično nula, skoro nula. Ti se od piva gojiš zato što si stukao 2 litra hranljive supice. Da. Na primjer, mislim, to ima nešto carski kalorija, 200-300 kalorija. Ječmene supice. Znam da otprilike jedna čaša piva oko 350 kalorija, na primjer. Ona, mislim, govorim pola kile. Ja znam za broj 230, ali će zavisiti od piva, od stila, hmelja, sve, ekstrakta, da, stila. Da. I od tebe ako je, koliko si svinja. Ako je od tebe koliko si svinja, ako je neka utaha, ova naši lageri će biti najdijet piva. Realno, naspram onih koje kakvih zapadnih ludila. Tako da, da, ne znam ni gde smo posle svojim, ali po pojentu... Pora je tome da od vinjaka nema stomaka. Da, pojenta je da... Wow, vidi, opa. To još i rima, bata, od vinjaka nema stomaka. Evo bre, Rubin, da. Daj pare. Mislim na stranu, ok, sad jetra i te fazoni, šta ti uradi drugo. Ali, eto, kao jedan primjer da te kalorije su onako... Meni je ok da ih koristim kao neku smernicu, ali ideja da sad kao fanatično brojiš kalorije je samo netačna. Znači, aha, niko se već jako dugo ne bavi time da izmeri zapravo tu vrednost ozbiljnije nekako. Aha, aha, dobro. Zato što ono što se kod tebi dešava nije u osnovi proces gorenja. Znači, dođe to negde na slično, ali mnogo drugačijim putevima. Znači, kada ono, hrana koju jedeš, kada uđe u metabolizam, na koje sve načine razne elementi toga moraju da se ono obrade pre nego što postanu korisni, samo nije isto kao kada izgoriš u kalorimetrijskoj bombi. Da. Okej. Okay. Kada govorimo o tome kako izgleda saradnja između zapravo vas dvojice, u kom trenutku vi počinjete ono saradnju i kako izgleda taj moment hvatanja u koštac sa, ajde nazovimo to, tradicionalnom kuhinjom i izazivanja forme i sadržaja ono tradicionalne kuhinje i kako percepcije njene u javnosti? Pa sad, u suštini, naša interakcija, pogotovo što sad i ova stvar koja, pošto smo mi par godina bili, nismo, da kažem, Luka nije bio u Srbiji, bio na nekom drugom projektu, sad u suštini ovo sve je sjajan povod što smo se, da kažem, na zvojicu opet spojili i planiramo sad neke, da kažem, dalje zajedničke aktivnosti na tom nekom putu sistematizacije i znanja njegovog, pretočen na element, da kažem, sfere kojim se ja konkretno bavim. E sad, kad pričamo o segmentu, pričali smo koliko svako od nas ima određen stav ka hrani i na neki način doživljava to kao, kao svoje pravo, zato što svako je, hrana je toliko sveopšta da prosto svako iskomentariše. Ja odrastam sa da kažem, svakodnevno sam u svom poslu izložen na neki način sudu, svako jelo, svaka stavka koja izađe iz kuhinje je na neki način na milost i nemilost, neko može da oceni, da kaže dobro, loše. To su zanimljivi fenomeni kad kažeš koliko porodica i to neko okruženje i ukusi na kojima smo odrastali, koliko utiču formativno na konzumera, jer tu verovatno si ti se susreo 1000 puta sa nekim raspravama oko ajvara. Da. Nije to ajvar, nisi ti probao ajvar. Da vidiš od moje tetke, babe, šta god. Znači, ajvar kao fenomen, svako ko je na neki način prve dve kašike u svom životu ajvara, to je ajvar. Znači, što dalje implicira da svako od nas ima definiciju, jer svako ima neku tetku i neku tu je... Neku babu, šta kevu, god, da. Koju god, čaleta. Ujka. I to je njemu formiralo, to je ajvar, brat, jer njemu je tad neko rekao, sine, ovo ti je ajvar, on probao, super, i kao, on je to memorisao te ukuse, tu teksturu, tu količinu vode, suve materije, generalno, to je prosto za njega ajvar. I onda kreće rasprava, ti poslužiš, i onda kao, ma nije, znaš, dobar je, ali, ili šta god. Jer ne možemo da shvatimo da tu postoje nijanse i da je što više nijansi, što više stilova, to je lepše za one koji su orijentisani na ukus. Jer ti onda možeš u ajvaru da uživaš daleko duže u smislu ne dojede ti se. Znaš, kada jedeš nešto mono, samo tako, prosto logično je da će da ti dosadi. Tako da, ja to posmatram sad na svim mogućim gastrodelovima, i čvarci, krupnoće sečenja, nivo prženja, sve te neke stvari, to je za mene bogatstvo, a za nekoga to nije to. Znaš, sad je sad ugao posmatranja.
I zanimljivo je posmatrati kako na neki način ljudi uvijek najemotivnije reaguju kad pokušaš nešto da si igraš sa tom kuhinjom, bakinom kuhinjom. To je u Italiji bilo i to u Italiji to baš skoro bilo. Znači, da, to je to pričamo u segmentu pre 15, maks 20 godina. One, Italiju koju mi doživljavamo kao jednu hiper, da kažem, ono, gastronomsku destinaciju koja je jako dobro pozicionirana globalno u tom domenu. I, ali oni su prosto na neki način takođe bili zatvoreni, sve može da, sve možemo da jedemo, da eksperimentišemo, ali bakinu kuhinju mi ne dire. I to ono, Massimo Bottura može, ono, da kažem, na neki način najbolje da, da on je kao neki inovator ili lice, nekako osoba koja je prosto gurnula modernu italijansku kuhinju u, u prve redove. E, kad kažemo Massimo Bottura, samo da ništa se ne podrazumeva, da objasnimo ko je čovek i on je... Massimo Bottura je italijanski šef, vlasnik restorana Osterija Franciscana u Modeni. Sad ima još par nekih, da kažem, globalno projekata kad su u pitanju restorani, ali Massimo je Osterija Franciscana. Tako da, da on... I on je upravo u jednom, da kažem, najelitnijem delu Italije, poigravao se sa, sa stvarima koje su ono, toliko tradicije, toliko ono, koreni, i pokušavao da, si, da te ukuse pretoči u druge forme, druge oblike, pa i njegovo ono, jelo onaj, od parmezana, od, od ono, niz slojeva parmezana, različitih, ono, da kažem, prvenstveno i onaj, nivoa zrenja, to jest ono, parmezan imaš sad ono, 24 meseca, 36 meseci i te neke stvarčice, sad sve zavisi. Onaj, i on je u početku, njegov period razrade njegovog restorana, a to pričamo o nekako i tom vremenu kada sam ja počeo da kuvam. Zato mi je zanimljivo to, jer, jer nekako kad, kad pričamo o Italiji, uvijek smo ono kao, smatramo da to, da su oni daleko otvorenije za te neke stvari. Njegov restoran je 10 godina na neki način onako učauren bio, da, nije se tavorio. Razradio, da, tavori bukvalno, no name, da. Do eksplozije, do momenta kada je prosto dobio ono, dobio je u suštini pozitivnu kritiku od, od, od jednog, da kažem, jako uticajnog čoveka iz segmenta ono, komentarisanja i kritikovanja hrane, pisanja o hrani. Ali fora o tome, izvini što te prekidam, to se slučajno desilo. Slučajno, da. Da, to je zanimljivo. Dakle, kod svi veliki ljudi ipak moraju da imaju sreće. Jest, šta se njemu desilo? Pa njemu se desilo to da prosto taj, kako se zove, ta, taj influencer, što bi rekli. Food critic. Food critic, da. Onaj, je slučajno zalutao u njegov, mislim, zalutao u njegov restoran tako što je prolazio. Tu mislim da imaju kvar sa automobilom. Da, tako nešto sam ja čuo. Kvar kolima je imao i onda je morao da. Tu da se zaustavi. I ono, bilo je mind blowing i to je njemu, zato što je on u tom trenutku bio zasićen tih tehnički savršenih modela tradicionalnih jela. Znači, sve je to okej, okay, ono, kremozite trižota, pasta al dente i sve te neke stvari, ali ono kao, okej, okay, ali daj malo, znaš, daj malo inovativnost, daj neke nove forme, jer je u ljudskoj prirodi da tragaš uvijek da još, da još. I to će biti zanimljiv takođe osvrt i na Francusku, koja je na neki način ono, hram gastronomije. Mi je doživljamo svi, pogotovo ljudi iz, iz naše profesije, jer ona je nekako najviše ono, pustila svoje pipke u svet gastronomije i mnoga, mnogi pojmovi u našoj profesiji su francuski pojmovi. I prvi su skapirali koliko je to bitno da ostaneš dominantan u određenoj delatnosti i nekako su to Grčevi to čuvali. E sada, to je dobro mesto da pomenemo to da su oni najranije krenuli i da pomenemo priču o buržoaskoj revoluciji. Pa da, oni su u suštini posle revolucije ostao niz kuvara koji su na neki način radili ono, po dvorovima i tu kreće polako da se razvija suštinski restoranska scena u Francuskoj. To su u početku bili ono najbazičniji restorani u smislu jedan sto, jedan obrok, svi sede u jedan sat za stolom, jede se, plati se fiks i to je to. To su neki prvi modeli kad pričamo o evropskim restoranima. Imam, u suštini nisam toliko, kapiram da se u Kini svašta nešto dešavalo, ali prosto mi smo bili pod uticajem tim. Mi smo odrastali pod zapadnim uticajem i za nas je na neki način naš temelj, naši temelji su delom nijansirani sa francuskom.
Tako da, onaj, tu kreće celokupan razvoj prvenstveno francuske tradicionalne kuhinje, pa se onda pojavljuju pojmovi, onaj, kako se zove, Nouvelle Cuisine, odnosno prva mikrorevolucija unutar jedne nacionalne kuhinje. To je, da kažem, pretakanje tih tradicionalnih formi u malo prefinjenije. Mm. I to je u suštini posle uvodi za pojmove ono fine dining i ono sve što smo par puta neformalno ćaskali onaj o tim zanimljivim temama i pojmovima koji se kod nas nekako su se ustalili i svi ih uzimamo i koristimo, a nismo sagledali onaj širu sliku. Tako da u tom nekom periodu ako dobro izgovaram prezime ono Escoffier. Nekako se zove, on je prvi, da kažem, ono, on je francuski kuvar, pisac, prosto neko ko je ono višedimenzionalna gastro ličnost. I on se na neki način i smatra neko ko je počeo tu ulazak u Nouvelle Cuisine. Vuk Karadžić Nouvelle Cuisine. Da, ovako paralele su mi značajne, jer da. Sad razumem. Tako da oni su jako rano krenuli u te, da kažem, male ono reforme, doterivanja i to je usko povezano sa ljudskom osobinom da stvarno ti permanentno tragaš za novim doživljajem. I da. To je i u Srbiji, i Bosni, i u Francuskoj, Italiji, prosto na neki način svi tragamo, svi radimo update softvera, razumeš? Svi, da. Znači ti permanentno, sve stvari nam se danas prosto unapređuju. I to je potpuno prirodno da se dešava i u hrani. Samo što svi imamo određen blokator da prihvatimo, i onda kad probijemo to i kad skapiramo suštinu, onda to klizi. Ali je zanimljivo što stvarno većina nacije imala taj blokator. U smislu da ono kao sve okej, okay, ali nemoj ono, baka moja kad pravi torteline u ovom sosu, znači nemoj da se sprdaš s tim. Znači nemoj da se zajebavaš da ne bi letela glava. Da ne bi ono, da te ne bi prečešljao, razumiješ? Ono, tako da ono, gledam te šta radiš. I zato je bilo ovo jako zanimljivo, jer je to, i zato smo, kao što si pomenuo, sve te nekako promene i svi ti veliki ljudi se rode, ono, grčevito rade, prate svoj, na neki način, svoju viziju i samo odjednom, znači, to nije ono postepen, ono, rast, to se prosto desi, vum, ono, kao, da. Kao sa Massimom Bottura, znači, on prosto na neki način zbog tog, ne, ono, što kažeš, srećne okolnosti za tog food kritika možda nisu bile srećne okolnosti što mu se pokvario automobil, ali eto, možda da njega nije bilo, možda bi ono trajalo još nekoliko godina da se otkrije Massimo Bottura i njegov rad i njegov uticaj. Jel on ima sad povlašćenu poziciju kod njega kao tipa, ti kod mene da imaš džabe da jedeš to koji će nositi tvoje ime i džabe jedeš do kraja života. To je onaj, to je jako zanimljivo zato što je to na neki način, to je bukvalno, kažem, pre 15 godina scenariju. Tako da onaj, Francuska je stvarno jako rano počela da sistematizuje procese u kuvanju, da vidi šta, ono, da malo su sistematično je pristupili. Ali sve nacije i sve nacionalne kuhinje su se, da kažem, razvijale, svi smo mi u onom, da kažem, u tom periodu kuvali od namirnica koje nam se nalazi u okruženju. Da. I zato je, kažem, mislim, kad mi neko kaže ne postoji kao balkanska gastronomija, ne postoji kao onaj, ne postoji neko nacionalno jelo kao srpsko, meni ili bosansko ili makedonsko, pritom ja stvarno isključujem ovde, zato sam i rekao, koncept se zove New Balkan Cuisine, da. Jer se granice kod nas stalno menjaju. I onda kao sada ja mislim da se ograničavam, kod nas su stvarno granice ono, potpuno relativne. Kada govorimo o tim razbijanjima kalupa u tradicionalnoj kuhinji koju zapravo svaka nacija doživljava i doživljavala je, mi zapravo govorimo o jednom stalnom procesu razbijanja, jer ti kad srušiš neke zidove, automatski se dižu neki drugi, sad moraš njih da srušiš, jer nije moguće kao sad sam srušio i nema ih više. Naravno, to je naravno. Prosto svaka sledeća generacija se suočava sa nekim novim ili se čak jedna ista suočava sa više različitih, zavisi koliko je progresivno društvo i koliko je spremno na eksperiment, na inovaciju i tako dalje. Ovaj, i sad to je zanimljiva stvar, zato što je onda gastronomija u tom pogledu, kao i mnoge druge stvari, ono, oblasti kulture, u svom najšire mogućem smislu, zapravo dvosmerna ulica. Znaš, jer
publika je važna, koliko su važniji ljudi koji kreiraju nešto za tu publiku. Znaš, ne možeš ti da kreiraš nešto ako ne postoji osnova i publika koja ćeš to nešto da prezentuješ i nekakva publika koja je spremna da dođe i da plati, na primjer. Da. Znaš, sad su to ono, to su sad neke stvari koje su vrlo uzročno posledične, naime, i onda i narod mora da dođe do jednog stepena, ne znam, obrazovanja i razumevanja stvari, nekog minimuma koji je neophodan da bi se nešto razumelo. Sve ima svoje ono minimalne zahteve za jedno, i svoj, sve može bude najjednostavnije moguće, ali ne jednostavnije od toga. Znaš ga, sve ima svoj minimum zahtevnosti da se razume. E sada, kada govorimo, ajde da to nazovemo balkanskom kuhinjom prvenstveno, mislim da bi to bio možda najtačniji negde. Pa da nikog, prosto nekako da svi budemo cool i da imamo širok spektar namirnica, dakle. Imamo more, imamo planine i, onaj, i na neki način prosto dug vremenski interval možemo da ostanemo kreativni i da nadograđujemo i svoju kilometražu. Imamo bosanske piramide, imamo naša... sve, pa bukvalno, sve objedno. Znači, ima piramida, na kraju će ono da se ispostavi da je ovo bukvalno... Napraviš tamo, bre, šumski obrok. Egipat pre Egipta. Da. Kad, ajde da pričamo malo o istoriji hrane ovde. Koja je dobra početna tačka? Pa ono što je bitno razumeti u smislu kada je naše podneblje u pitanju, jeste mi imamo dosta nesistematizovanog znanja i zapisa. To kod nas prosto nije obrađeno jer se na neki način nije našlo u fokusu. Nismo mi došli do tog blagostanja pod navodnicima da se šire plasira, da kažem, taj put razvoja i na neki način nismo ni dug vremenski interval bili u blagostanju. Mm-hmm. Jer kad se, kako funkcioniše generalno razvoj univerzalno, ono, globalno gledano. Ti, znači, kao jedinka krećeš da konzumiraš ono što te okružuje, pod navodnicima. Koristiš te namirnice. I onda, da kažem, kretanje migracije i na neki način uticaj drugih kultura kroz to kretanje, ono, mic po mic ti ubacuje određene stvari, jer je to je proces koji ne može da se zaustavi. Uticaj kultura na kulturu je nešto što je, ono, ne, to se non stop dešava. I prosto na neki način, a pritom taj, kad povežemo sve sa onim prirodnom, ono, ljudskom osobinom, da uvijek želi više, jače, bolje, ono, da očekivanja rastu, potpuno je prirodno da je to jedna igra koja je jedan dinamičan proces. Tako da, kad je u pitanju naše podneblje, mi prvenstveno, kažem, nemamo dosta sistematizovanog znanja, znači nemamo nešto obrađeno i ti zapisi nisu grupisani. Ti kad kreneš kod nas da se baviš sa namirnicama, onaj, kako se zove, to jest lokalnom kuhinjom, to je stvar koja na neki način mora da se, ti se baviš sistematikom, kao da radiš neku polustudiju, kao neki seminarski rad za faks, ti moraš da kopaš, što nije upakovano i plasirano jednostavno, kao što su određene, pod navodnicima, razvijenije zemlje u tom sektoru, ona je sistematizovala znanje i plasirala kroz različite medije. I tako se ti na neki način osjećaš daleko konfornije kad komentarišeš italijansku, francusku, kinesku kuhinju, jer su ti namirnice poznate, pod navodnicima. A, jer to se meni desilo. Ja sam tako odlučio da onaj prelomni neki trenutak da se osvrnem na lokalno je bio moment kada sam skapirao da suštinski ja zbog jednostavnosti dolaska do informacije o određenim namirnicama koji su iz uvoza, iskapirao sam da ništa ne znam o stvarima koje me okružuju. I zato, ovo što ste i pomenuo, to je zajednički proces publika i mi koji se bavimo ovim poslom. Znači, mi kroz New Balkan Cuisine prvo sami saznajemo stvari da bi uopšte ono, plasirali to dalje, širili tu ideju. I to je jako zanimljiv proces. Zato što nekako, ja često zovem, to su istomišljenici, to su ljudi koji, mi delimo iste vrednosti o hrani, to nas povezuje sve oko te platforme i onda, neovisno toga što ti dolaziš kao gost u restoran, ja kao kuvam, mi imamo temu, imamo isti, da nekako, iste, na istim smo talasnim dužinama što se tiče pogleda na hranu. I onda kad kažemo, ok, mi smo jeli svako podneblje na Balkanu, je na neki način koristilo profilisano određene žitarice koje su uspevale na tom podneblju, određene proteine i mesa koja su bila u tom direktnom, onaj, kako se zove, okruženju,
povrće, voće i kako se, kako su se dešavali, pošto smo mi ono često to spominjemo i kroz ono neke bitnije istorijske događaje, mi smo nekako bili na toj tranzitnoj trasi i to je za mene iz perspektive kuvara ogromno bogatstvo. Znači mi smo imali, mi smo sa nekim stvarima se susreli prvi pod navodnicima, zato što smo mi bili na putu. Da. Kad nešto krene sa istoka na zapad, to dođe prvo kod nas pa ode na zapad i obrnuto. I onda tu ima niz nekih ono stvarčica i za mene je to, ja to posmatram sa vedrije strane, ne gledam to kao gubitak ono identiteta. Ja to gledam kao bogatstvo, zato što si kao u suštini uzimao stvari koje su se opet na neki način uklopile u našu prirodu, u naš pogled. A koje su to stvari, daj primjera neke? Pa, ajde kažem, prvenstveno možemo da pričamo o putu začina koji još za vreme Rimskog carstva i onaj, koje mi smo bili suštinski takođe jedna, da kažem, trasica kopnenog tog puta, kada su se Morski Oraščić, Karanfilčić, Cimet i sve te neke stvari, kada su išle iz onaj Indije i Kine, kad su putovale, onaj, kako se zove, kad su putovale ka onaj, ka Zapadnom Rimskom carstvu, onaj, ta, mislim, u suštini, ja kapiram da je i u tom nekom delu su neke stvari ostajale, ok, začini u tom periodu su bili čuvani, bili izuzetno vredni i ono prosto kao novac s njim se trgovalo, tako da, onaj, kako se zove, tako da to je, kapiram, nije u širokoj meri našem seljaku bilo dostupno da jede začinjenu hranu, znači mi smo jako dugo jeli ultra basic stvari sa minimumom mesa, znači mi sve ovo... Sirotinje. Pa da, istinska sirotinja i mi generalno, ja i naše današnje manire posmatram kao samo to, kao ti želiš sebi svaki dan da dokažeš da si izašao iz toga. Da. Znači sve ono kvantitet, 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 to kao da svaki dan sebi želim da kažem, e, strava mi je, brate, nisam više gladan. Da. Zato što na neki način stvarno nije baš bilo dug vremenski interval, nije bilo blagostanje kod nas. Uvijek su neki ratovi, uvijek je nešto napaćeno. Mi smo dosta se hranili žitaricama, hleb je odigrao izuzetno važnu ulogu one, za hranjenje prosto mase pod navodnicima. Nije džabe da hleb naš nasušni. Pa da, i ono je... Pa da, tu je možda koren od tog odnosa prema hrani, da je ono što više da si se ti lepo najeo, da ceniš restoran po tome kolike su porcije. Pa jeste, to je zato što je to taj genetski kod. Mi treba da izađemo iz tog modela. Znači, u suštini mi, ali izlazimo lagano. Da. Jer smo na neki način shvatili smo, ili bar jedan dovoljan broj publike je izašao iz tog modela i krenuli smo da se igramo sa nijansama. I potpuno je logično da ti ne možeš da se svičuješ iz epizode Gladan sam, u epizodu, što je savršena tekstura ove pene od belog luka, razmišljam krem od spanaća. Znači, to je ono, potpuno prirodna stvar. Da. I sve, da kažem, globalne tragedije i naše lokalne tragedije koje su se odigravale ovde, ostavljale su dubok eho u smislu, ono, neimaštine. Pa imali smo i baš skoro neimaštinu, opet. Da. Tako da ja nas ne, nismo mi, ono, često to govorimo i kod nas mi, ali to je verovatno ono prokletstvo svih naroda da svi govore to kao samo to kod nas. Da. Tako da i mi smo na neki način pretjerano sebe sami osuđujemo, ali poenta da na neki način imamo mi takođe i taj gen uživanja, samo ono lagano ga budimo, i to je ona stvar koja se lagano nadograđuje, kao kad ja posmatram svoju evoluciju u konzumaciji vina, znaš, i to je koliko je bitno da imaš nekog da te lagano bocka i nijansira. Tako mene, mislim, ono, moj saradnik sommelier, on je to kao, znaš, lagano, on je skapirao koje meni nijanse na prvu odgovaraju i što, ono što sam ja pio do tada. Ali onda ti, aj probaj samo ovo, bit će strava, i polako, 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 prođu 2-3 godine, da. Ti si u potpuno drugom fazonu. Da. E, tako isto i ovde kad konkretno slikavamo, znači, mi smo jeli kaše ovsene, a to mi je zanimljivo zato što ono kao svi kažu, jel ti, pošto je sad popularno opet kaša, jel ti baba spremala? Jeste, spremala kašu, zato što smo stvarno jeli ovsenu kašu, jer je to bila ono kao sirotinska hrana, ponavljam. I ono, obrok nije bez leba.
Da, pa odakle jasno, isto da, potiče, da, verovatno. Zato što prosto na neki način držite sitim i to je bilo nešto što je... I ta želja za količinom mesa potiče od toga što stvarno nismo imali mnogo mesa. I sad, pošto je uvijek pipljiva tema kad uzimeš ono nerelevantne pod navodnicima izvore na netu što možeš da nađeš određenim stvarima, ne znam da li je to kao, ne mogu, odmah se ograđujem od toga, ja prosto ono, prenosim na neki način ono što je meni nailazilo prilikom ono, mog bavljenja. Kažu da su, da su se slave i da kažem taj fenomen koji i danas na neki način ono, živimo sa tom bogatom trpezom slavskom, da se u suštini slava u početku i ta bogata trpeza namenjivala samo užim članovima porodice, znači za masu i za te ljude koji cirkulišu one, u toku dana i koji, ono, kao i danas, ono, ja obrati imam tri slave danas, oni su imali neki basic paket, razumeš, koji se služio njima i oni su samo na neki način jeli kolače i posluživali se jednim profilom one pića, idemo dalje. Znači, nije to ono kao mora za svakog. To je nekako vremenom izraslo kako smo mi na neki način kako je hrane bilo sve više iz više razloga, pa i uključujući ovo što je pomenuo i Luka u vezi industrije hrane, kako se hrana krenula da se podrazumeva, tako nestaje konekcija sa prirodom i nestaje konekcija to da si zahvalan što imaš hranu. Da. Već ono, krećeš da podrazumevaš stvari, otuđuješ se i u suštini tu se javlja i taj globalni fenomen. Prosto ono, na neki način počeli smo da podrazumevamo hranu i počeli smo da jedemo više, konzumiramo više hrane nego što nam je objektivno potrebno. Pa se zato globalno javlja gojaznost kao problem. To je globalni fenomen. Ali mislim, nije samo zbog toga. Gojaznost se javlja i zbog industrijske revolucije. Znaš, to ćeš ti mnogo bolje reći. To nam je... Pa zbog negdje... hiperprodukcije te... Pa nije da samo kažem... hiperprodukcije, ali ima tu gadna stvar. Ja bih rekao da je to malo i onako pa, mračne strane kapitalizma. Da je užasno da jeftina, užasno dostupna, užasno loša hrana. O tome se radi. Mislim, znači, dostupnost hrane i njena niska cena su... Da ti kupiš ali... ono... za 100 kinti nekih ono grickalica, budi bog s nama, sve prazne kalorije, nula nutrijenata, gomila sad soli. Tu je ono što je zanimljiv savremeni fenomen. Ovo je prvi put u istoriji čovečanstva da je sirotinja debela. Da, jest. Znaš, jest. Ovo je zaista prvi put se to dešava. Sada to je, izvini, ovo, mala digresija, ali mislim da je važna. Kako je industrijska revolucija, odnosno industrializacija hrane, promenila njen kvalitet, sastav. Znači, sad tu dolazimo, mm-hmm, do onoga što sam zapravo želeo među osnovnim pojmovima da objasnimo. Kada vidiš ono malo pisano slovo E na kesici, aha, šta to znači? Da. Okay. Da objasnimo te pojmove jasne, aditive. I tako dalje, koji šta rade. Otprilike daj samo neku ono osnovnu podelu, mm-hmm, da bi ljudi mogli da se sami kad pogledaju kreću kroz... Jasno. Da se opismenim. Da se opismene na nekom osnovnom nivou nekakvu ulaznu tačku za razumevanje toga. Ok. Prvi disclaimer koji moram da dam je to da lični je stav. Mm-hmm. I naći ćemo literaturu i jednu, i drugu, i petu. Dosta sam se bavio ovime. Aditivi za hranu su verovatno najsigurnije supstance koje su eksterna supstanca koju koristimo. Znači to je značajno proverenije od lekova, jer ga puštaš ga u milijarde ljudi. Kao jako je loš potez u kapitalizmu da izbaciš supstancu koja ubija bilo koga. Znači to je samo loš biznis potez, kao batali moral, batali sve to. Današnji supermarket bi izgledao potpuno drugačije bez aditiva. Iz prostog razloga što dodaju osobine proizvodima koje nemaju prirodno. Dakle, sve živo će, na primjer, da oksiduju u kontaktu s kiselnikom. To uvek ide u neke onako brownkaste boje. Presecite jabuku pa joj dajte 15 minuta, mislim. Pa to sad ne izgleda baš tako privlačno. Da. E, isto to samo na sve živo. Da li ne želite da imate ono kapljice masnoće, da li želite drugačiju boju, da li vam nije dobar ukus ako ne dodate malo neke supstance koje će to da promeni pH, ako je bazno malo vam je sapunasto pa ga učinite kiselim da ne bude takvo. Dakle, to je ono kao tweaking proizvoda i šta je gadno? Igrate se s biologijom. Naše telo vrlo jasno želi masno, slano, jako. Jer kad tako jede, preživljava. Da. Evolutivno. I onda industrija hrane
Dobro, to sad čak tam nije sad ni industrija hrane, nego industrija i proizvodnja hrane je užasno odmakla. To je nešto što, to kad su bili tamo 70-ih, ono zelena revolucija, kada smo naučili kako da iz zemlje izvučemo mnogo više, to je bio ključan korak koji je zapravo vrlo važan bio globalno, da se, na primjer, ono, da sad imamo beskrajno manje stotina miliona stvarno gladnih na svetu. Kina je evo sad izašla, javili su pre par dana, da su 100 miliona ljudi izvukli iz extreme povertija, znači iz ekstremnog siromaštva, ka nečem boljem. To je direktna posljedica toga što možemo da proizvedemo hranu i možemo da proizvedemo puno i jeftino. Međutim, tržište je takvo da nema se vremena, radi se puno, treba imati sada tu, ići u markete, kuvati, zajebavati se, prati sudove, koja šta. I nekako smo prihvatili ono što je lako, a to je da odeš i uzmeš neku kesu nečega, a ta kesa nečega je proizvod kapitalizma u smislu da će to biti i za proizvođača najjefti, ono, neki odnos, kvalitet, cena, šta će on tu da stavi, šta mu je okej, šta može da bude. I to se radi od sorti i od to, od proizvoda koji su izabrani možda ne nužno zbog ukusa. Ja još nisam iskreno u Maxiju kupio dobar paradajz. Zašto? Jer mora da sedi dva meseca u magazinu. Da bi funkcionisao globalni lanac, da bi imao cijele godine paradajz, da bi to moglo tako. I mislim da smo tu dosta izgubili sa industrijom hrane. Da se jako smanjio broj to sorti i raznolikosti zapravo prirodnih proizvoda koje koristimo u hrani. I da se zbog ove igrice, da su nam ukusnije stvari koje nisu tako dobre za nas, a proizvode se na toj masovnoj skali, od tih jeftinih, suštinski osiromašenih ukusima i nutrijentima proizvodima, imamo to da imamo to, jeftinu, nezdravu hranu. Da, e sada, koji su to neki osnovni, najčešće upotrebljivani aditivi? Da, da dakle, i aditivi su gomila substanci, to je, zaboravio sam brojeve, ali recimo da ima 200 registrovanih. E sad, zaboravio sam opet da pogledam onaj E od čega je skraćenica, ali kad pogledate na etiketi, vama je proizvođač dužan da izbaci sastav, celokupan sastav, prema ono, prva substanca, to je prva stvar koja je napisana je ona koja ima najviše. Mm-hmm. I kako ide do kraja, to opada koncentracija, nisu dužni da kažu koliko ima čega, zato što je to trade secret, kao to je receptura. Aditivi su podeljeni praktično, imaju svoje brojeve, trocifreno je, mislim da su sada morali da izbace za neke klase i četvrtu cifru, ali je poenta da prva cifra vam označava kojoj grupi pripada. Mm-hmm. Pa je, ne znam, sad E105, to je sad tamo neki, na primjer, regulator kiselosti, pa je E407 tamo neki emulgator, pa je E605 neka boja. Ali i to, i 612 i 615 će biti neka boja. I to je nešto što zapravo možete pogledati na internetu ako vas zanima šta je konkretna supstanca. Pojedinačno su sve te supstance apsolutno sigurne. Mislim da je svaka od njih takva da može da jedete kašikom i da ne bude ništa. Možda će se proserati. Ali to nisu nešto što je otrovno ili toksično i na mnogo nivoa je nužno. Na mnogo nivoa je doprinalo baš ome. Konzervansi su isto tako aditivi. Što konzervans je nešto što vam užasno znači. Da kao produžite rezervu hrane, da može da vam stoji ne mesec dana, nego da može da stoji godinu, dve, da putuje, da se prodaje negde drugde. To aditivi su u tom smislu jako neophodni za pristup industrializovanoj hrani kakav danas imamo. Ali jesu interesantni toliko što menjaju osobine hrane na poznat način i to jesmo mi hakovali, to je oteli iz te priče za ovu priču koja se sada bavi neči drugim. Gde nije ideja da imamo najekonomičniji ukusan proizvod, nego najukusniji proizvod. Da, da, da. E sada, u kontekstu toga, nužno moramo da odirnemo organske proizvode. E, da, da, da. Znači kao, mi i sada imamo organske i GMO. Da. Da, i organske i GMO. Dakle, to su ono dve vrlo bolne tačke da našeg društva, generalno globalno, mislim, posebno GMO. Da. Jer pitanje je, koliko sam razumeo, koliko je GMO zapravo štetan, a koliko je koristan. Znači da, da ima, da imaju ono pro i kontra, dakle argumenti da za u obe strane. Ali pre toga, znaš, mi ovde recimo svaka druga radnja nam je sad postala organik. Da, ali jeste, pitanje jeste, je šta je tu zapravo organik. Jer ja uđem i velujem mi da ono 80% stvari nije organik, ali se tako zovu, pa kao ajde, ipak je pomak u odnosu na tradicionalni supermarket. Šta zapravo tačno, precizno znači
organska hrana? Ne može biti jedna definicija, će svako da malo lobira na svoju stranu. U osnovi se bavi time da imate hranu koja je proizvedena bez upotrebe hemijskih sredstava, a onda naravno da ima, ali su dozvoljena tradicionalne, za neke stvari tradicionalna sredstva. Tako da je recimo dozvoljeno da imate organsko grožđe koje je tretirano plavim kamenom. Ono je dalje organsko grožđe. Da, iako je plavi kamen je jedinjenje bakra, ono je intenzivno plave boje, bakar je pomalo toksičan. Ne strašno i nije to drama i oprećete grožđe, ali nije da niste iskoristili neku hemiju. Samo nije, ne piše pesticid na njemu. I generalno ideja organske proizvodnje je baš to da nemate dodatih stranih materija, nemate hormona, nemate pesticida, nemate antibiotika, znači u proizvodu. To čini proizvodnju skupljom. Teorijski, da, to sad, ovdje malo problem što ja sam ozbiljno biased prema organskoj hrani, zato što mislim, to jest imam određeni otklon, iako mislim da je to sjajan pristup, da imamo prilike da svako od nas ima bašticu od ono 30 kvadrata, da se igra sa svojim biljčicama, to može. Jer tu možete rukama da skupljate bubice, možete rukama da prekopavate i slično. I igrate se za sebe. Ako vam treba da proizvedete ono 1000 tona paradajza da nahranite narod i 1000 govečadi, jako je neefikasno. E, ono što je interesantno je, skoro je izašla, ono, da kažemo, finalna studija. Neko je seo i skupio uzorak carski, 2 miliona ljudi. Uje, dobar uzorak. Da, znači, dobar uzorak. Uzeo je neke ono, meta studije, znači uzeo je nekoliko studija i sabrao rezultate i ispade da nula je razlike u zdravstvenom statusu ljudi koji se hrane organski, koji se hrane organskom hranom i koji se ne hrane. Tako da ispade da je kinda trend. Da. E sad, ono što je to donelo je možda to što ljudi koji proizvode to organsku hranu se često igraju sa sortama, sa autohtonim sortama, sa drugačijim, sa vidi šareno, pa vidi onaj hibrid, vidi ovaj hibrid. To je nešto što ne radiš u industriji. Kad u industriji imaš ovih 100 hektara i zaseješ ovu svoju sortu paradajza koji će da ima to čvrstu glavicu i da 3 meseca može da živi u magacinu i to pravite. E, a u organskoj proizvodnji, i to je nešto što se lagano vraća, kroz taj narativ se vratilo u ovu malu proizvodnju, to da kažemo green market, kao proizvodiš iza svoje kuće i iznosiš kao na neku pijačicu, što je u Americi trend koji je prilično širok sada, sa cijelim ovim pokretom što smo pominjali pre par dana za... Urban farming, da. Ti si zainteresan da se za urban farming, jel tako? Pa mislim da je zainteresan, meni je to simpatično koliko smo sad napravili taj kao čovečanstvo, praviš da. Full, da. Vraćaš se opet u svoje dvorište. Opet seješ iza kuće, kao i pre 8000 godina. Da. I kao najfascinantnije su mi ono projekti koji su u Njujorku, koji su... Skloni samo to zbog brenda. Tamo je najveća, kako se zove, tamo je najveća, da kažem, u suštini taj vertikalni ono, farming, tamo je najveće postrojenje za vertikalni ono, farming unutar velike industrijske hale i to je, mislim, da čak tipa nešto gleda na Manhattan. Mislim da se kompanija zove Air Farming, a može da se nađe i koncept Square Roots, koji u suštini to radi na manjim površinama u industrijskim kontenerima, je to kao po kvartovima. Što je jako zanimljivo, znači opet smo se vratili u jedan hiper, ako je nešto na sinonim za hiper urbanizovano i užurbano, i onda kao imaš vrt koji se sad proizvodi koristeći opet ono, nauku, jer tako sad smo ono, saznali koje svetlo treba i te neke stvari ono, da biljke uspevaju onaj, bez pod navodnicima sunčeve svetlosti. Ali smo se vratili u koncept da proizvodiš za svoju mikrozajednicu, da smanjuješ ono, emisiju štetnih gasova kroz transportne troškove i sve te neke stvari koje su ogromni zagađivači, baš zato što smo ušli globalnu model da je sve dostupno 12 meseci u godini i čak se iznenadi ono, starija žena, jo bože, bilo sam upravo nema. Znaš, a nismo ni shvatili koliko smo brzo odmakli od toga. Sad, pošto je ovo jako pipljiva tema i da kažemo onaj, ovo koju baš Luka priča u vezi aditiva i generalno organske hrane i svega, ja se ono, slažem da je to u suštini jedan i drugi pojam je ono, tvorevina kapitalizma i sve na neki način želja da se nešto proda. Da.
Tako da, ja sam uvijek polazim od toga da budemo ono kao normalni, racionalni i da budemo, da koristimo hrane onoliko koliko nam treba, da se možda, da ne budemo do te mere ono, u težnji, da budemo u tolikom komforu, već da se malo iscimamo i da imamo nekako se vidi, raduckamo nešto i da, mislim da to ukupnoj energiji životnoj mnogo znači da, si, da, da razumeš proces nastajanja hrane i da se ne otuđiš od tog prirodnog, onaj, od prirode i prirodnog elementa, ono, u smislu i okruženja. Mislim da bi se, da će to uticati stvarno na sve one naše loše navike, da se promene, jer mislim da dosta naših loših navika u smislu ovih banalnih, da bacaš đubre i da nemaš uopšte ono stav ka kontaminaciji vode, pa koliko sad ta voda kontaminirana, šta ona sve zagadi na svom putu, to nije znači ono samo mikro zagađenje na tvojoj mikrolokaciji, već da. Tera ga do... A posebno ova priča sa antibioticima koje onda ulaze u zemlju, to završavaju da, rekama, to je ono... To su baš priče, ono... To ekologija su hardcore priče, stvarno, šta se sve tu dešava i to, mislim, od DDT-a, da. Što je bio svojevremeno skandal, mislim, i realno smo ga ukinuli tek kad smo shvatili da kao imamo problem sa kao trudnoćama, od DDT je katastrofa za, na primjer, vodeni svet. Da. Zato ribe rakove čudesa, mislim, koristio se masovno i dalje legalno u nekim zemljama. Baš onako toxic fucking shit, kao loša je, da. Kao raz, ja, jako je dobro pesticida. Ali kod urban farminga se sad postavlja pitanje, o tome smo razgovarali relativno skoro, kao, znaš, sad... Znaš, kod nas postoji ono, ne znam, sa pešterske visoravni, da, sa ovoga, da. Sa onoga, a zamisli se kao jedeš paradajz paradajz dorčola, znaš kao kako. E, to je ono, to smo se čak i tad dotekli, ono, to je meni uvijek zanimljivo kad ja sam sebe uhvatim u tim nekim, da kažem, ono, pa predrasuda klasična, ono, ne znaš, mislim, meni je to sad zanimljivo da ispitam. Mm-hmm. Zanimljivo mi je da raduckamo, da i ako ne, pod navodnicima čak i da ne uđe u komercijalnu upotrebu, zanimljivo mi je da oplemeni naše okruženje, zanimljivo mi je da se stvarno popularizuje onaj uzgoj bilo koje bilja iz prostog razloga jer ulepšava i na neki način oplemenjuje naš životno okruženje. Da. I ako pričamo o modelu, sad trenutno jedne jako aktuelne teme, a to je ono kao zagađenje vazduha u Beogradu, sve, mislim da su to ono kao pionirski poduhvati da svakog od nas kao pojedinac može bar nešto da doprinese. Da. Jer to će opet na neki način da onaj, ne kažem da rešavamo problem, ali ajde da ne čekamo uvijek sve nešto sistemski, da. Nego da krenemo i sami, pa će, ja se iskreno... E sad, s druge strane, postavlja se pitanje, ono, da li je to predrasuda zato što ti je neko rekao, ali kao kada bismo na slepo probavali paradajz i kao da li je ono... Blind tasting, znaš, pitanje je koliko bi ljudi razlikovalo dorčolski od... Da, to ono, jeste baš dobro pitanje. Da, to je interesantno. Mislim, ali svodi se na, između ostalog, i na to koliko si trenirao. Pa otuđeni smo, ovo je... Kad dođemo do fine dininga, pričat ćemo o razvijenju palete ukusa, ono, znaš to. Pa mislim da smo mi generalno jedna od, pod navodnicima, žrtava ono, industrijske proizvodnje hrane, jeste i to uniformisanje nepca. Da. U suštini zaboravljaš na određene nijanse. Da. Pogotovo kad je u pitanju, ono, pa i mleko, brate. Da. Znaš, mleko je meni najjači ono utisak u smislu zato što kad sam ga pre 5-6 godina opet probao mleko ono direktno ono da, kako se zove, to mi je bilo jer kao da ajde jednim delom je to iščezlo iz moje neke svakodnevne one ishrane u smislu kuvam s mlekom, ali nisam, znaš, kad si zadnji put sipao šolju mleka i kao pio. Ovo mi je bilo zanimljivo kod onaj jednog od meni ono najcenjenijih ličnosti ono u segmentu onaj biodinamičke poljoprivrede u Srbiji kod Zorana Petrova, kod njega kući, ono kad mi je nasuo mleko onaj njegovih ono krava, njegov to je, znaš, bam, da, ono šamarčina. Da. I ti tek onda skapiraš protiš, daš, ono, koliko sam se otuđio od toga. I sad, ima tu, sad na to se kači milijardu stvari, verovatno, gde smo mi, znaš, malo, pored ovog segmenta da podrazumevamo stvari, da podrazumevamo krastavac, paradajz, luk i sve u svako doba dana i godine. Tako isto, prosto neka su nam čula
da. Otupela. Nisu nestajala, ali su otupela i ti doživiš ponovo šok kad probaš ono pun ukus. Punoću, da. Ono što je kod nas prednost, zato sam ja ono, izuzetno se komfortno osjećam kad kuvam na Balkanu nekako, zato sam i opredelio se da ostanem tu. Ja mislim da mi nismo toliko daleko otišli. Znaš, nismo se toliko otuđili. Kod nas ipak je dostupna, one, vrlo lako, pod navodnicima, dostupna i jako kvalitetna hrana. Da. Bar moj subjektivni, ono, doživlje. Nije mislim, to baš toliko, da, ono, kao cimanje. Ti ovdje, samo da vratimo kult, da razmišljaš uopšte o namirnici koju unosiš u sebe, ti si već na pola puta. To što smo se mi otuđili uopšte da razmišljamo, nego samo poenta, ono, gladan sam, daj da budem sit. Kako će budem sit? Znaš, ono, daj šta god pod ruku, cap, i nastavljam da radim, da gledam film, da šta god. Znaš, hrana je nekako... I evo, taj boja osjeć... se, gledam u tebe, brate. Kralj toga, brate. Pa, u suštini je onaj, kako se zove, prosto neko posmatra to kao teret, bukvalno, kao neku dnevnu pojavu koja, što brate, što... daj da je ono, ugasimo što pre. Da, da. I onaj, i kad, ako se vratimo opet, da uključimo bar malo onaj svoj mozgić kad razmišljamo ono šta unosim u sebi, da to objektivno, pazi koliko je to banalna ono stvar, znači ti sve što unesiš u organizam, logično je da to nekako ostaje, to se procesuira u tebi. Ono si što jedeš, bukvalno. Ali bukvalno, i onda, znaš, kad tako, i onda si kao u fazonu, čekaj. A to je to, samo da vratiš fokus, jer ti je fokus otišao na milijardu drugih stvari koje je doneo savremeni svet. Mm. Fokus ti je na milijardu stvari, a otuđio si se od korena. I ne treba nikoga da se ljuti što se to desilo, to prosto je, no, naš. Bilo sam, ali je super tako. Da kao napravimo rez, i da se u nekom modelu vratimo, kao što smo imali onaj, u svim kulturama, pa i u našoj, ono odumiranje kućnog kuvanja. Da. Bio je status, ono kao u fazonu porodični, da, ja nekom kući. Hrana smrdi, smrdi mi bre sve na hranu u stanu. Znaš, odjednom hrana smrdi, čoveč. Znaš, odjednom odića, fuj, brate, znaš. Ono, osjećam se na zapršku. Da, znaš, na to. Kako ću na sastanak, osjećam se na zapršku. I to su sve neke stvari koje, ajde kažem, više manje kao, ok, objektivno neke sitne problematike, ali mi smo do tog nivoa, stanovi su projektovani sa čajnim kuhinjama, razumeš? Znači ti nemaš više kuhinju kao centralnu prostoriju, nego ma daj, nemam zajebaš stavi to. Svakako je sve, pogotovo sada ovo, delivery, onaj, kako se zove, restoranska ishrana, svakom koraku je ono neki restoran, onaj, kako se zove, tako da jedenje van kuće je prosto onaj, postalo novi način života, gde onda smatram da to je u suštini možda i dobar put, zato što, ali je samo veća odgovornost na nama koji se bavimo ovom delatnošću, da onda mi brinemo o tim stvarima. Da. Jer ok, je to ono kao, ne mogu da brinem da li će neko da mi ubaci virus u komp, ali platim antivirus, razumiješ? Dakle, da. E tako isto, neću da razmišljam da li sad ovo, ono, bla, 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 ali ću da konzumiram ako, pričamo sad o segmentu, ono, priuštiš sebi stvari koje možeš sebi da priuštiš, vrlo prosto, tako i restoran, ono, kao, ako imam novac i kako se zove, za konzumiranje restoranskog proizvoda, neka onda restoran preuzme na sebe, pod navodnicima, brigu o mojoj ishrani. To mi je okej, to je full poverenje. Ono što meni je zanimljivo, da kroz ove, kroz restorane, kroz ove, da kažem, moderne vizionare gastronome, poput, ono, one, Ferrana i Alberta, one, to su kuvari Španci koji su u suštini pre Nome, koje smo pomenuli sa Reneom, uradili isto jedan upgrade ogroman u restoranskom segmentu, u smislu u restoranskom proizvodu, o doživljaju i organizaciji restorana i finalnog proizvoda na tanjeru. Oni su, one, kako se zove, niz godina vodili restoran El Bulli, koji je, pa možda prvi put plasirao određene forme organizacije koje su danas takođe u tom levelu restorana, sad se već podrazumevaju. A to je ono test kuhinja, na neki način, oni su 6 mjeseci radili na kreiranju menije i 6 mjeseci služili taj meni. Restoran je, to je prvi put da se bar, ono, da kažem, u nekom široj publici plasira taj fenomen da restoran radi ograničeno
i da ima, znaš, da nisi dostupan to 12 meseci u godini, već da radi, i onda se napravi ceo taj hype, s jedne strane, ono, sve te stavke su donele onaj, neko dodatno interesovanje od publike, jao, 6 meseci, jao, radi 6 meseci, istraživanje me nije, pa se namenja, oni su generalno i tvorci i neko koji taj, na najbolji mogući način, možda implementirao nauku u kuvanje. Da kažem, u tom, ono kad smo pričali na temu molekularne gastronomije, po meni kao čovjeku koji dolazi iz sveta kuvarstva, molekularna gastronomija je suštinski taj upliv nauke u kuvanje koji je potpuno bio prirodan i trebao je da se desi, da. I to se je ono, to je isprilo i to je sad postao kao modern way of cooking, razumeš? Da, ono, da. Prosto da. Uniformisan globalno način kuvanja. Oni su nekako, pošto to bio taj trenutak i oni su među prvim, one to krenuli, na neki način, ceo taj koncept menija, jela, oni su, ono, uvijek meni bio inspirisan, one, sa određenom namirnicom i mislim da je pred zatvaranje, meni bio inspirisan temom vode, ili godinu pred zatvaranje, one koje kao, ok, danas imaš, na primjer, uparivanje hrane i vode, ili ono, water tasting, razumiješ, ono, ti sad kad bi nekom rekao, brate, da imaju nijanse u vodi, bilo bi u fazonu Šamarčina, vidi kući. E, pre nego što nastavimo, pošto sad ovo otvara sjaset nekih tema, ajde da se pozabavimo ovim što je na stolu, da ono ne preotakne baš previše vremena. Ovo je, si rekao da je ono, udžbenički oblik fusiona. Pa mislim, ovo je u suštini najbolji, kad pričali smo na temu ono, uparivanja vina i hrane. I ovo je kao prvo, studio friendly, one, kako se zove, vrlo, vrlo, vrlo lako na neki način da se one, testira, vrlo jednostavan način i kombinuju stvari ono, kao core naše namirnice, ono što mi ono, doživljavamo u smislu mladi kajmak, sitno seckani čvarci, znači kajmak nam je tu kao masnoća, kao krema, kao čvarci preseckani, da bi imali ujednačen nivo hrskavosti, mogu da se koristi u celo čvarci, ali ovo je prosto, ovo ti uniformiše svaki zalogaj i onda ti kao na neki način svaki gutlje vina, svaki zalogaj ti je uniformisan, jer kad bi koristili onaj cele čvarke, onda imaš jedan krupni, pa ti onda čvarak izdominira, pa ti vamo izdominira kajmak, pa onda kao nemaš full pairing. To je jako bitno kad pričamo o kompoziciji jela i na to ćemo se osvrnuti, koliko su ti elementi bitni da ti neko objasni kako nešto konzumiraš, da bi imao taj full doživljaj. Ali ovo je kao ono piknik varijanta, ono uparivanje penušavca, onaj, i na neki način kajmaka, čvaraka i ovog, da kažemo, kad si pomenuo fusion i italijanske fokače, tako da onaj imamo. Ajde da probamo, momci. Voja se, Mare, ajde da uzmete malo komad, poslušajte, znači ti da otvoriš. Ti da ubiješ tu. Penušavo, a dok ti to radiš, tebe sad da se vratimo malo na tvoju delatnost i da pomenemo ono čuveni GMO. E da. Ok. Dakle, GMO, ili ti genetski modifikovan organizam, je... Pa suštinski svaki organizam u kojem si veštačkom intervencijom promenio njegov genetski kod, onaj DNK. Tu sad ne znam ono koliko da se zavlačim, ali ajde. Za DNK smo... Za DNK dok se ovi najedu fino. Da. Za DNK smo svi kao čuli i sad znamo ono kao neka slovca, je li tako? DNK je molekul koji se nalazi ono u jedru svake ćelije i taj molekul u redosledu slovaca... Aha. To su one, to ste sigurno vidjeli po filmovima, po ATGC. U redosledu tih slovaca se krije informacija o tome kako treba da izgleda organizam. Da. Šta treba da radi. To, plave oči, veliko dupe, loša koža, sve to u genima, u tom DNK. Naučnici su u nekoj meri skontali šta radi. I sada imamo mogućnost da se igramo, da ubacujemo gene koji nam trebaju tamo gde nam trebaju. Okay. Recimo, želimo paradajz, ali ne želimo da on mrzne. Šta radimo? Ubacimo gen koji je zapravo pronađen u nekoj ribi koja živi u Arktiku, tamo negde on to, ledeni okean, koji je takav da čini da se ne mrzne. Ej, ubaciš ga ovde i dobar si. U osnovi
kao kako je različito od na primjer, to se sećate možda i škole, kao prirodna selekcija, veštačka selekcija. Velika većina, maltene, ja ne znam sad ni za jednu, za hranu odobrenu životinju koja je genetski modifikovana. Da. Dakle, ali maltene sva soja na svetu je već genetski modifikovana. Šta to znači? Znači da je neko uzeo tu soju i u nju ubacio, znači u laboratoriji, promenio je na takav način da ona radi sad stvari koje prirodno ne bi nikad radila. Da. Znači, koliko god bi ukrštali sada hibride soje, ovaj je krupniji, ovaj bolje drži sušu, ovaj, nikad neće imati gen iz ribe. Da. Ne ide tako. E sad. Izvini, molim te, tu sam se sad setio, tipa, neke nevjerojatne podatke sam saznao kada sam svojevremeno istraživao te stvari, tipa, ne postoji više banana. Ono kao... Maltanja ne, sterilna znači, je, da, Cavendish znači, je... Tako, da, bananu, originalnu OG bananu smo izgubili, kao globalno, da. Ćao, ne postoji više banana. Čak ni u bankama, onda što smo je ti spominjali, no, biodiverziteta, nije sačuvano. Mislim da nije. Mislim da nije, mislim da, oni, da su imali problem da ih je napao neki, ono... Nešto, nešto se desilo, a sad imaju problem za time će banana u potpunosti nestati, jer su uniformisali banane globalno, sad je krenulo nešto da ih napada i ne mogu da se izbore sa time, ono. Previše mi je ono genetski pool postao... Sužen. Pa sužen, to je to, imaš taj jedan da. Soj banane i kad, sad kad ga napadne bilo, to je nešto što ga zapravo što ga uništava, uništit će ih sve do jedne. Da. Što se dešava i u raznim nekim drugim populacijama. Sad se vrati na temu, molim te. U stvari ćeš da se poslužiš prvo. Lagano. U svakom slučaju, dakle, genetski modifikovani organizmi su nešto što je... Jasno je, zvuči to dosta korisno. Mm-hmm. Hajmo da dodamo ove osobine ovim organizmima koje koristimo. Neki od njih su jebeno bitni. Tipa, ne znam, insulin, koji neki broj ljudi mora da prima, se pravi iz GMO bakterije. Ti si uzao bakteriju, ubacio si gen za insulin i ta bakterija sad pravi insulin. Dakle, stvarno imaš mogućnost da, i to su, to uopšte nije jednostavno, to je nam se jasno, da sad kao da. Nije baš ono home chemistry kit. Nisu dva ortaka u Kadi, brate, u Rakovici nisu to napravili. Nisu dva ortaka u Kadi, ne zove se, mislim, to je kao, to je biotehnološka industrija i to je ogromno. I ljudi, mislim da ljudi malo tako, uglavnom zamišljaju one neke čudovišne varijante, ono kao zeka sa očnjacima i ne znam, bljuje vatru i to je sad GMO. Ne. Većina toga je zapravo to, ti želiš da dodaš neke osobine koje nešto prirodno nema. Kako jeste u pitanju sada neke velike reči teške i neko ti se tu sad ono igra kodom života, ljudi su prirodno jako uplašeni od toga. Dakle, kao sad šta je to? To je otrov, to će da ono, rašće mi repovi, rakovi i čudesa. Rađat ćemo bolesnu decu. To je u ozbiljnoj meri nonsens. Dakle, taj jedan gen... Dodaj još, gladni ljudi. Evo, daj joj da proba sa penušovim vinom, to je fora. A imaš jednu čašu. A imaš jednu čašu, okej. Sve imam. Evo da mislim, imaš jednu čašu, ko da nema čaša. Izvini, nastavi. Dakle, jasni su nam benefiti. Benefiti su ti da možete da imate to osobine proizvode kakve želite, da imate nešto što može da bude veće, ili ukusnije, ili da bolje izdržava sušu, ili hladnoću, ili bilo šta od toga. E, ono što su potencijalni negativni efekti su... ispade najmanje na zdravlje ljudi. Zato što vi većinom vremena šta radite sa tim proizvodom, pojedete i to uđe u želodačnu kiselinu i spektar enzima koji imamo i razbuca sve to do osnovnih sastojaka koje koristite kao i sve ostalo. Mm-hmm. Postoje, to se zapravo se mnogo više tripovali dok je tehnologija nastajala, ako sad ubaciš taj gen iz ribe u paradajz, pa pojede osoba alergična ribu, to može bude opasno. Može, još nismo zapazili takav slučaj, u celo GMO priči. I zanimljivo, tu Evropa je dosta konzervativnija od Amerikanaca. U Americi nemaju potrebe da labeluju bilo šta i recimo maltene sva soja na svetu momentalno je genetski modifikovana. I kukuruz? I kukuruz u dobroj meri, ali manje, zato što je ono šire. Više fora da Amerika koriste soju jako puno za stočnu prihranu. Da. Pa i kukuruz između ostalog, pa zbog toga i kukuruz je... Pa da, ali mislim da je kukuruz nekako samo... Širi mu je genski pool po planeti bio u tom momentu, pa ono, zadržalo se. Genetski bazen. Da. Genetski bazen, da. U svakom slučaju, jako se puno, i to, mislim,
postoji ozbiljno otpor ljudi prema tome, baš zbog svih ovih to horror priča. Jako su ozbiljni postup, ono, regulativa da se odobri GMO proizvod je hardcore. To je recimo prosečno 8 godina procedure, koje je ludilo. Ti moraš da gajiš, ono, ako je na primjer biljka, ti nju pustiš da raste, ono, ručno moraš da je sečeš kao ono, prašnike, tučkove, da se ne desi da, da naokolo opludi nešto. Dakle, jako je regulisana ta priča. I recimo ja u tom smislu imam nula problema sa GMO proizvodima, ali mogu da imaju neke svoje drugačije probleme. Tipa, potencijalno su ekološki problematični, zato što taj gen koji ste ubacili u vašu biljku, koji služi da je, ne znam, ono, poveća otpornost na nekog insekta, može da se prelije teorijski, sad mehanizmima, u wild type populaciju, u druge takve biljke koje su naokolo. Što svakako može promeni ekosistem. Da. Taj sad insekt možda više nema šta da jede, pa umre, pa to napravi neku rupu u ekosistemu za nekog njegovog predatora, pa da. Što je jedna potencijalna opasnost. Nikada je nismo pokazali, znači još se nije desilo da, da imamo takav slučaj. I ono što je po meni najveća opasnost zapravo je druga igrica, a to je ekonomska zavisnost. Aha. Da ako imate GMO seme, većinu vremena, oni su čak zakonski, nužno je da bude sterilno. Znači da. GMO seme, koje, to jest ne, samo seme nije sterilno, kad izraste GMO biljka iz tog semena, njeno seme je sterilno. Ne da, možete da. Zasaditi sada opet u krug. Što znači da kupujete od osobe koja vam je prodala the first place. Da. E, što praktično stavlja, a, proizvodite proizvod koji je to jeftiniji, ima ga više, kao nadmoćan je proizvod, jako brzo možete tržišnu trku da pretvorite ono u monopol. Da. Svi smo da. Čuli za Monsanto, na primjer. Nismo svi čuli za Monsanto. Jel nismo? Nismo. Ok. Da. Monsanto je, ono, školski primjer onoga što ljudi zovu toliko zla korporacija. Monsanto je prvi izbacio genetski modifikovan paradajz, baš ovaj koji sam pominjao sa tim genom ribe. Flavor Saver. Flavor Saver se zva, da. I prvi je izbacio neke forme drugih nekih biljaka koje su otporne na, na sad neke bube, tako što sadrži u sebi gen za toksin. Znači, dodali smo toksin u biljku koji je za te bube katastrofan, za nas je potpuno bezopasan. Problem je što, jel te, ta semena Monsantova, samo Monsanto prodaje. Imamo liniju biljaka koja je takva da ih prskamo pesticidom koji ih ne ubija samo zato što su modifikovane. Ubija sve ostalo. Znači, to je zgodno za poljoprivrednika da može da ono, to štrca glifosat po svemu i da, to, da. Da vaša biljka raste kod car. Ali vas stavlja u, u zavisnu poziciju. A užasno su skupa istraživanja. Znači, to stvarno nije nešto što... Taj, taj paradajz je, zaboravio sam brojeve, ali da je reda 2 milijarde evra u investicija u, u, da se došlo do proizvoda. Znači, nije, baš nije kućna ni garažna... Ne, to. Da, ozbiljna investicija. Pa to, to. Da li mi na Balkanu možemo da razvijemo tako nešto i da ga pustimo na tržište? Onako. I ne fali nam stručnost. Nego kint. Da, da, jasno, jasno. Da. Tako da, ne znam. Ne mislim da je, to, ne mislim da je problem GMO-a, GMO, nego sistem u kome proizvodimo da, GMO. Da, GMO je više ekonomsko pitanje pa, što sam, nego zdravstveno u tom lična je stvar. Znači, ja, ja nekako bavio sam se time dosta dugo jedno vreme i samo nisam našao ni jedan ozbiljen argument. A ona činjenica da recimo osim... stoka jede GMO, ne znam, soju i kukuruz, pa onda ono, to meso koje se jede bude, ne znam... To, ne, pazi, to je soja koja ima jedan protein... Ono, eto, soja. Da. Soja je ono kao, jel te, seme. E, i onda ona ima sada većinu ovog prostora koji je, na primjer, neki skrob, i onda ima ovde jedan delić koji je pre svega protein, gde mu je klica. E, u toj klici će jedan protein biti ne ovako, nego ovako. Da. To čini da se ona ne zamrzava. Na primjer, mislim, pričamo ovo, improvizujem primjer sad. Jasno. E, ovo i ovo su potpuno isto zato što se u stomaku to razgradi na 50 delova. Da. E, i to životinje apsorbuje kao bilo koje drugi, ono, aminokiselinu u ovom slučaju, i to dođe u meso, a onda to meso isečete, ispečete, pa pojedete, pa vi to isto uradite sada sa tim. Da. Dakle, ne dođe do vas, ono, ništa. Od koncepta tog šta je bilo, kao genetski modifikovali smo ga na ovaj način,
to do vas je samo već dva kruga metabolizma prošlo, samo je svejedno. Ok, vidjet ćemo što će kažu ljudi u komentarima. Da, a ne, ovo je... Pošto da, je to ovo je... poznato mesto mudrosti. Da, da. Ne, jako i mene... Da strah, pravo da ti kažem, posle da li da idemo ono kao da se priča s ljudima ili kao samo da se jeb. Da, ne. Preporučujem ti ništa. Jedva čekam. Da. E, sad sam probao, ovo je stvarno dobro i hrskavi su ovi čvarci genijalno. E, sad si zaslužio si. Da, molim te, posluži se. Evo, ja ću još jedan za kamera šakar, razumeš da vide ljudi. Ali onaj, da, ovo su jako pipljive teme i onda je kao jako bitno da pristupimo sa onim ne postoji ili, moramo da razumemo sve. Da. Znaš, da pokušamo da ti neko prevede onaj, to na, kao što smo često pominjali, na razuman nivo, da ne moram ja sad da idem na dopunsku nastavu da bi razumeo suštinu. Mislim da jednim delom, kad je moj posao u pitanju, ovaj segment oko ukusa i oko intenziteta ukusa pojedinih namirnica, većim delom je uzrokovan načinom života te životinje ili te biljke. Nije ovo koliko, ako sam dobro razumeo, kao boske kuvar, onaj to što se izlaga u vezi sa GMO, to je više ono da li nama direktno šteti unos. Ja. To ne pričamo o punim ukusima. Da. Znači mi svakako zbog lupam, kad pričamo o peštarskoj jagnjetini, ono kao sad pomenuo si pa je bilo. Jasno. Ili staroplaninskim, onaj kako se zove, jagnjićima, oni prosto paleta biljaka koje oni konzumiraju u svojoj ishrani je toliko bogata, ta flora je toliko bogata da to ne možeš da sakriješ u ukusu. Da. I to je onaj kako se zove, to je za mene kao kuvara pola posla. Da, 90% posla. Samo sekund. Uzdravlje, drugari. Nismo nazdravili. Drugari, boja se, Mare. Uzdravlje. Ajde, uzdravlje, Mare, daleko si. Pa ćemo daljinskim zng. Tako da, onaj... Gotivna kombinacija čvarci i penušavo vino, a? E, pa to je da napraviš kvalitetan kajmak šampanj bar, znaš. Molim? Pa to, kajmak, šampanj, bar, ono, penušavci, pa zato što kao kad je bio taj trend... Brate, ne razumem šta znači kajmak, šampanj, bar, mislim, možda sam glup, možda će mi se smeti ljudi sada. Ne, to, nego to je kao bio onaj trend, služimo, ono, kao kad je bila, onaj, to jest, služi se samo šampanjci i ostrige, to je bio kao jedan ono, od kultnih fazona služenja, onaj, penušavca proizvedenog po šampanj metodi uz ostrige i to je kao jedno vreme bio... jednostavno hit format. Aha. A ovo je sad onako, da kažem, balkanizowana varijanta onaj, tih prestižnih mesta, samo mesto ostriga ćemo srkćemo mladi kajman. Tako da... Zato si ti Vanja Puškar, znaš kao, ovaj, a ne neko drugi. I to mi se dopada kod tebe. Zanimljivo je kada smo govorili o tome kako sad i Fusion smo pominjali malo i govorili smo o tim lokalnim proizvodima, dakle o lokalnim sastojcima koji rastu i koji prirodno žive i rastu u okruženju u kojem živimo i mi. I kako je njihova implementacija u kuhinju koju svakodnevno proizvodimo i onda to kako se sezonski menja u zavisnosti od toga kako ide sezonsko voće i povrće. Zanimljivo je moj kum Momčilo, kog ljudi znaju iz nekoliko različitih epizoda, i ti ste zapravo sarađivali, jel tako, na nekom nivou. Da, pa mislim ja sam... On je pravio, valjda, ti si zapravo proizvodio, ili on, ne znam ko, pesto, dakle sos. On je proizvodio pesto, dakle kao on, italijanski proizvod. Da. Od Dragoljuba. Što je lokalna... Da, ja sam, ako je Dragoljuba, to smo čak i mi radili, možda smo u isto vreme, tu nismo, da kažemo, ono, nismo direktno sarađivali na tom, radili smo, i sad imamo mi, da kažem, pesto Dragoljuba u Ivi u Bistrovu, ali da, to je ta zanimljiva stvar apropo Fusiona. Fusion je idealan model da nekom približiš određenu kulturu. Znači, ti generalno, kad pričam, možda je to najslikovitije u azijskom pristupu. Ovo što je Luka pomenuo, za indijsku kuhinju. Naprimjer, ti generalno jasna je razlika, to jest ogromna je razlika između da kažem, našeg intenziteta azijskih jela koje služe u Evropi i Americi i korena u Aziji. Mi smo to na neki način, mi imamo kao sve te komponente su tu, samo je balans približen nama.
I to je super, to su nijanse i ti na neki način, to ti je onaj moment čao čao, znači upoznajemo se sa određenim i to je... Ćao, čao, čao. Zna, to je bukvalno taj element, to je da kažem značajno kad pričamo o fusionu da usisaš nešto, da implementiraš onaj određenu metod namirnice, začine ili jedan deo ono, začina, poigraš se sa nekom našom namirnicom, u kajmak dodaš onaj, kako se zove, šta znam sad, ono, karamfil ili nešto, mislim sad je karamfilić domaći, ono, pijemo ga one, u kuvanom vinu, to jest njegovu aromu, nezaobilazan je tu, mislim podrazumevamo ga kao i muskatni oraščić i neke stvari prosto su se udomaćile. Onaj, ali to mi je idealan model da se poigravaš i da na nekako stvaraš taj prvi odnos, onaj početni uopšte, da možeš, od toga će možda 10% da kroči dublje u onaj, kako se zove, i da krene dublje u razvoj, ali lepo da imaš bar neki osnovni stav o određenim profilima, ukusa, šta god. I to je u istoriji, mislim, i generalno u tim nekim tokovima uticaja gastronomskih igralo ono jako bitnu ulogu, jer ti, mene je zakačila, na primer, era Asian Fusion restorana, mislim, da. I u Beogradu. Ja sam na neki način, ono, ta moja prelomna tačka se desila u Asian Fusion restoranu, ono, kao sve to kao, ono, koketiramo s Azijom. Da. I to je bio, ono, kao hip, to je bilo kultno mesto, mislim, u Beogradu u tom trenutku i bio je jako zanimljiv format. Ali meni je to, zato što sam se toliko udubio u tu celokupnu tematiku, onda mi je bilo to zanimljivo koliko ti kad ukucaš onaj nori alge, koliko tebi jako pametnih tekstova izlazi, koliko klipova na YouTube-u, koliko informacija imaš sažvakanih za neko ko je kuvar. A onda kad ukuceš kopriva, mm-hmm. u razdiru možda nađeš samo da leči nešto, znači već da. Pričamo ono... Pa da, ono, to se pretežno... Taj je format, zato je, mislim, tu je razlika između, ono, da kažem, zato je momčilo blago, u smislu, zato što čovjek, ono, pričamo konstruktivno o biljkama, šire malo od samog saniranja određenih, onaj, kako se zove, ili preventivnih mera u našoj, da kažem, ono, ishrani, ok, zdravlje treba da ostane u fokusu, ali on je strava zato što kao ima, mislim, prosto ima taj ukus moment. Da, da. On je donosio, sad će da mi ubije, ne mogu da se setim te mešavine, onaj šećer je bio sa nekom biljkom i to je toliko ono ludilo bilo, to je, mislim, to je toliko prosto u smislu ta biljka i samo ono kristal šećer i onaj a ukus je ono ćao mozak. Da, to je zapravo ta jednostavnost kad ono imaš dva sastojka, znači ti restorani koji su kultni, ono, pričat ćemo posle o velikim kuvarima, šefovima ili celebrity šefovima koji su proslavili u velikoj meri i uradili puno za popularizaciju kuhinje kao što je Anthony Bourdain, ne znam, i tako dalje. Znaš, gde ono odeš i kao jedeš, ne znam, mozzarellu tamo, ono je mozzarellu, nego Napoli, ovaj, margaritu tamo gde je izmišljena, znaš, kao zašto je sad ta, ono, tri sastojka, brate, nema ništa više od toga, ali kao restoran koji proizvodi mali broj jela sa vrlo malim brojem sastojaka i koji to radi 60 godina unazad, znaš, kao, i vrlo, vrlo ti jasno, ali ta jednostavnost se zapravo najteže postiže. Ono što ljudi čine da izgleda najlakše na svetu, brate, taj je mnogo radio da dođe do tog nivoa. Jeste, jeste, to se slažem apsolutno, pritom ti kad je ta jednostavnost u pitanju, ti imaš malo manevra levo-desno da sakriješ nešto, to je prva stvar, to su hiperzanatski proizvodi gde tvoja veština dolazi do izražaja ponavljanjem procesa iz dana u dan, a pritom se boriš sam sa sobom, u smislu čovjek traži uvijek da skrati nešto. Da, to ti je urođeno u razviru, znači da ti sebi smisliš metod kako da preskočiš. To je uvijek borba, da kažem, to su one neke sve stvari s kojima se susrećem ja kao prvenstveno kao kuvar, pa šef kuhinje, pa vlasnik restorana, da prosto održiš tu disciplinu, da brate ne može, razumeš? Znači ne može to što ti to misliš isto, nije isto, razumeš? Ima neke stvari koje ne možeš da skratiš. Znači tu molekularna otpada. Pa mislim, zato što je u ljudskoj prirodi ono kao da ulaziš u komfort zonu. Ideja irisa sa svakim, ono, svakih mjesec dana menjaš kompletan meni, da. Je taj da držiš sebe i svoj tim budnim, da ste permanentno u nekoj kreativnoj fazi, da se ne vezuješ sa, ono, dođe neki meni, brate, prođe super reakcije kod publike.
I ti si već u fazonu, možda da ga produžimo još jedan mesec, znaš, i odmah si u fazonu, znaš, ajde, ne, da sad ne ulazimo opet u proces rada, kreiranja, ono, novih stvari, možda posle, možda ne posle 5 godina, ali 8. godinu tamo, razumeš, ti dalje vrtiš istu priču, ovo, ono, i možda će ti se roditi ideja, ajde, mi sad to spojimo, znaš, da pravimo tromesečno. Da. Jer zato smo hteli konceptualno od starta, to je tako, ne, prosto da bi taj proces istraživanja i ne vezivanje za te neke stvari u smislu za finalne forme, nego za ukuse, teksture i sve, i onda mi, da kažem, i određene elemente iz jela nadograđuješ u sledećem, sledeći put kad dođu na dnevni red, ti onda imaš iskustvo iz ovog prvog puta, i uvijek je ta evolucija u smislu, to smo na kraju iskapirali, treće nedelje je sve selo na svoje. Mm-hmm. Ali si već u dubokoj fazi kreiranja menija za sledeći meni. Znači ti taman si ono kao, ne gubiš, lupam ono, 8 sati na pripremu, nego si ga spakovao, ono, prosto znaš pokrete, znaš do kojeg trenutka se šta peče, kako gde, spakuješ ga na neki operativni nivo, ali ti si već u fazi da ostali deo vremena radiš na novom meniju. Da, to je baš izazovno svakih mjesec dana menjati celokupan jelovnik, pritom u fine diningu gde ono imaš koliko 12 ili 9, koliko je beše bilo kod tebe? Pa od 8 do 9, mi smo se uvijek kretali i dva menije, meni sa mesom i vegetarijanski meni, na zahtjev smo radili veganski meni. Da, ali to je jako bitno da se 48 sati unapred najavi, jer menja kompletno onda, da kažem, i wine pairing i ceo taj segment doživljaja, prosto moramo da prilagodimo da taj čovjek da se ne osjeća uskraćenim. Da, ne bude ono kao, a okej, sad ću da skratim, izbacimo ovo, izbacimo. Ipak to mora da bude opet kompozicija za sebe. Da. I tu se onda, to je idealna sad paralela, kad pričamo o segmentu koliko ti rada i truda ono, ulažeš u nešto, tu dolazimo do onog segmenta koliko to košta. Da. Znaš, kad kažu ljudi, jer mi imamo često, ali to u svim sferama, da banalizuješ, da kažeš, okej, vinar, brat, koliko je grožđe po kilogramu? Koliko mu treba za liter vina, znači ono, za buteljku 0,7, znači njega, brate, košta ovoliko, on mi tu prode to za 20 evra, 30 evra, pa onda oni sa ozbiljnom tradicijom i šta, ono, odlazi to i u hiljade, ali pričamo o onom basic levelu, pod navodnicom. Znači, jako brzo ljudi misle da je to tako prosto, kupiš grožđe, napuniš flaše, prodaješ. I sva razlika je tvoja. E, tako isto i u kuhinji, u smislu ono kao, porediš sa koliko je kilogram bifteka, koliko je kilogram krompira. Da. Niko ne, to je sjajno, jedna od šefica iz Nome, dobro, ono, napravila to poređenje, imali su neko jelo gde su, mislim da je bilo seme, suncokret ili bundeve, i lupa mišla je u jedan taj sled, u jednu porciju je, da ne slažem sa 34 i koja se ručno ljušte, razumeš, oni su imali ono 8 ljudi full time smena pripremaju za večernji servis to, razumeš. Da. Rade samo to i onda kao kad formiraš cenu, da li ćeš ti da pristupiš po metodu koliko brate kilogram suncokreta semena? Da. A ti mi ovo naplaćuješ sad, razumeš. Prosto želim samo da kažem da je to pogrešan pristup u kreiranju cene. Mi svakako ono, kroz naše restorane smo imali tu ideju da ostanemo i to dosta kolega generalno iz regiona, mi svi komuniciramo koji smo, da kažem, koji gađamo isti taj senzibilitet, mi imamo istu publiku, mi jesmo pojedinačne države, ali smo mi ono buraziri svi, znači ja uvijek kažem sad to braće kuvari i uvijek je to konstruktivan ton, konstruktivan razgovor, savršene saradnje, komunikacije i sve. Da, mislim, i između ostalog šefovi kuhinja pojedinačnih gostuju jednim drugim u restoranima. Da, to su odlična prijateljstva, to u kuhinji koga, to kad se zgoti, to kao vojska, razumeš, ono, zato što generalno onaj specifično je radno okruženje, ili ga voliš ili ga ne voliš, ne možeš da budeš kuvara da te ne loži bar ni malo, prosto ono je to ropstvo za ceo život, zato što definitivno jeste, pogotovo ako imaš ono, ambiciju u tom, to je lifestyle, to nije ono da mogu ja sad da se isključim, kažem, e, idem ja sad i ne zovite me na telefon. No. Pogotovo to što ja umem da radim. Ne, pa to je onaj, kako se zove, ali ja na primjer to
na primjer, ja ti sad časkamo i ti meni sad kažeš, e, viš koliko je to lupam, ono, loše, ti znaš, da ne možeš da se isključiš, ali ja to, na primjer, ne doživljam kao teret i to je isto jako bitan, taj element da ljudi samo prosto, svako ima neke svoje modele funkcionisanja i da budemo tu tolerantni. Meni, ono, često ljudi govore, koji su meni jako bliski, ono, da polu robujem poslu. Znaš, brate, da li realno ne možeš da se isključiš, brate? Da. A ja nekako to doživljavam kao sastavni deo mene. Jeste da ne prijati baš uvek, ali znaš, ne možemo ni da nađemo tu liniju u životu da ti je sve baš da, onako kako si zamislio. Ali kad ja uvek ono imam taj ono, kad na kraju kad podvučem crtu, ako sam srećan, ma strava, brate, ono. Da. Jer to i to i na one teme što nisi otišao negde drugo da kuvaš tvoj skill negde vani da se ceni, da biće ti lakše, biće ovo, biće ono. O, nekako se zove, ja nekako se ovde osjećam najkomfornije. A ti si kuvao u inostranstvu? Radio sam projekt da sam odlazio kao gost da kuvam, ali nisam ambiciju nikad imao. Ja imam ambiciju da plasiram New Balkan Cuisine globalno. Da. Znači, to je moja ambicija, želja. Znači, želim da približim ljudima ovo podneblje. To je između ostalog i tema kad mi ljudi kažu kakav si ti čuvar tradicije, a New Balkan Cuisine, kao nemoj me zezaš, znaš. Da. Pa ne treba ja svoju baku da ubeđujem u tradiciju. Ja ovo treba, mene treba da čuje ceo svet i da razume. I da, zato koristimo tuđice. Tuđice nisu odricanje ono svoje tradicije, kulture, ono u smislu to su nekako pojmovi koji su sazreli u određenoj oblasti zato što prosto i skraćuju nam period komunikacije, olakšavaju nam nadogradnju. A super je dogodio nadogradnje, to je strava, znači idemo kao čovečanstvo, idemo napred. One, tako da ja nisam protivnik tih, ono, u smislu, ne shvatam tradiciju u stvari na taj način, zato je kažem, ja zato često ne pristupam našim jelima u smislu, da ja samo pođem od namirnice, samo isključivo to. Zato da bi samo izbjegao taj moment. A ne polaziš od toga da li je sarma ili ćevap? Da, ne polazim. I ono što mi je isto zanimljivo, na primjer, bože, Vanja, ti jedeš ćevape, ne da jedem te, bra. Uživam, znaš, ono, i jedva čekam da odem na mesto koje, mislim, prosto ja uživam u hrani kao fenomenu i ukusima. Znači, probao sam kod tebe neki ćevap, je izbacio kuvar. Da, to smo onda kad smo... Koji je bio ali je rekao da se to dešava samo u jednom, ono, vrlo specifičnom setu okolnosti. Kad je, ono, kad Mars uđe u Veneru i mlađe ima dobru volju da to odredi, mlađin ćevap, to je ono kidanje. To sad smo ono kao, u suštini njega povede, to je ono kao i ona ima tu crtu, njega, tebe kao kuvara vozi ta reakcija na hranu koju spremaš i ti postaneš, brate, tebi je to i znaš da se mučiš i bičuješ po leđima, onaj, u smislu sam sebe maltretiraš, ali njemu je ta naša reakcija i ljudi ono kao, ajde da ubacimo ono dva put nedeljno, jednom nedeljno da probam pa da vidimo, zato što to kao ok, svako od kuvara će razumeti svako jelo, ono ubacivanje novog jela mora da se implementira ukupnu organizaciju restorana, pokrete, koliko ljudi imaš, koji je, da kažem, nivo kompetentnosti, ti ljudi koji su tu, kako funkcioniše servis, koje tanjire imaš, to je milijardu ono pitanje, znaš, kada nije tako lako... Ubaciti samo nešto u jelovniku. Da, to nekad to vrlo prosto izgleda, kao kad se ljudi često žale pa mi pitu, kao evo ti si kuvar, pa mi sad reci, evo bio sam u ovom restoranu, nije hteo da mi napravi ovo. Znaš, on to misli, pa brate, imaš kao piletinu, imaš ovo namjer, pa daj, brate, čoveče, ono, napravi mi to, šta me maltretiraš, sad kao ne mogu to. Postoji momenti kad to možeš da uradiš, postoji momenti kad to ne moraš. Ma koliko banalno tebi izgledalo, da je piletina grilovana i pomfrit sa strane, nekad je to za proces i organizaciju kobno. Ako ja treba kao odgovorna osoba u kuhinji da donesem sud, da ću ostalih 6 stolova da uvedem u rizik da nešto za njih ne izađe kako treba, samo da bi tebi izašao u susret za ovo, ja u tom trenutku stvarno donosim tu odluku, ono u smislu sečem u tom trenutku. Može nekad biti u tvoj korist, a možda nekad neće biti u tvoj korist. Pa ću reći ne može. Mislim, to procenjuje osoba koja je na dirigentskoj, sa dirigentskim palicama u kuhinji, ko koordiniše i ko odgovara suštinski za kvalitet hrane koja izlazi. I to je, mislim, to je stvarno odgovorna pozicija. Meni su ono ljudi iz menadžmenta posle koji su posmatrali kroz staklo funkcionisanje kako u Irisu teče servis. Rekli, brate, to je takav menadžment, ono u smislu, da tebi ti imaš, ono, imaš stolove, imaš tajminge, imaš 9 sledova i ti treba da osjetiš prvo ritmiku jedenja svakog stola pa ono osob. Neko jede sporije, neko jede brže. Neko više razgovara između, uzme zalogaj pa stane. Pa dođe do kraja,
pa si ti u fazonu, kažeš, možemo da počnemo sa sledećim sledom, i on samo spusti jeseg i nasloni se i nastavi da priča. I ti si u fazonu, ok, čekaj, hoće sad to trajati 5 minuta, će trajati 2 minuta. Da. Šta će da se desi ti, a sve vreme kontrolišiš niz mikroprocesa koje, ono, Luka objašnjava što se dešava u hrani prilikom obrade, termičke grejanje i svega. Ti na neki način balansiranje toliko mikro detalja u jednom suženom servisnom periodu 2 sata, ti si, brate, spržen posle. U smislu spržen, ti to radiš, tebi to uđe u rutinu, tebi to deo, ono, stvari koje te boostuje, kao adrenalin ti skoči, ono, sve strava, one, kako se zove, ali za neko ko se bavi kao menadžer, ko se bavi, ono, isključivo koordinacijom procesa i optimalizacijom, njemu je to fascinantno koliko tako doživljaš kao delom banalnu operaciju. A toliko je u suštini, ono, kao znaš, da sve bude, toliko je tajming bitan, toliko je sklad u timu bitan, da tačno znaš kad je neko na određenoj stanici šta on i kako izvodi, ono, šta je ono, i razumevanje ljudi, to je ono isto fascinantno, i tu dolazimo do onog segmenta zašto je tim u našem poslu, ono, presudan, ono, u smislu ljudi sa kojim radiš, jer meni je samo bila želja da sebi to, jer već ne mogu da odvojim svoj privatan život od poslovnog, onda mi je jako bitan da moj poslovno-privatni život bude oplemenjen kvalitetnim ljudima. I to je potpuno, kad pogledaš, logična stvar. Zato što, brate, ja ne mogu, ja nemam rez. Sad te kažu, evo ni strava, ali je tenkre, razumeš? Da. Pa ga ti sad, ne mogu, brate, ja sa njim provedem ono, 10 sati dnevno. Razumeš, nema lufta baš za toliko, ono, kompromis. Jer onda sebi narušavaš celokupan balans sveobuhvatno, ono, u životu, tako, zato je ono meni predivna taj segment Irisa sa, ono, Branislavom, koji mi je, ono, brat, znači, ne postoji čovjek, s njim sam počeo da radim u Hayatu, posle 2 radna mesta gde smo se možda mimoišli, ono, tad, kao, to je brak Buraziru, ono, najhardcore brak, ono, znači, to, zajedno smo non stop, Blanka, koja je, ono, koja je iz mog, isto, da kažem, isto iz Prijedora, to jest iz Ključa, pa došao Prijedor, ali znamo se iz te sve, znači, meni su u Irisu stvarno ljudi s kojim jako, znači, vezuje nas mnogo šta u životu, i zato je lepo, lepršavo, i iz tih razloga smo mi presekli da ne radimo tokom ove faze, kad niko ništa ne zna. Pogotovo što na početku to je bila ona faza da ti treba da proceniš da li želiš da ugrožavaš druge ljudi, jer je prosto nešto se napravilo što niko ne razume, nešto se desilo. Ja stvarno kao kuvar sam, to je bila ono tema, ja kao kuvar, brate, nisam kompetentan da ja da pričam šta je rizično, šta nije rizično. Sad smo mi nakon godinu dana, svako je za sebe napravio algoritam nekog, koji nivo socijalizacije želi, koji nivo one bliskosti pod navodnicima i sve, ali prosto Iris treba da ostane zen, kao što je od prvog dana bio, onaj, kako se zove, tako da ja se iskreno nadam da idem u nekom pravcu, da smo mi sad i pametniji, iskusniji što se tiče ove trenutne situacije, i nama se više i više nedostaje, i dobar je prelomni trenutak da skapiraš još jače i snažnije šta te vezuje za konkretno Iris, šta je to. A onaj pesto od Dragoljuba je bio dosta gorak, ali gotivan. Da, Dragoljub je, mislim, Dragoljub, sam naziv Dragoljub. Ja sam, iskreno, Iva je trebala da se zove Dragoljub. Da. Znači, zamisli da imaš ono kao kafanu Dragoljub. Pa ne treba ništa dalje da pričaš, brate. To ime nosi težinu. Znači, samo sam hteo ono konture cveta da budu, ono, to jest njegovog lista, koji je jako specifičan. Dragoljub. Mene je to baš je... Ali ipak smo se na kraju opredelili za Iva, pola COVID-a. Malo internacionalnije. Pa i nadovezuje se lepi moment. E sada, ovo nam sad super otvara temu takozvanog fine dininga. Mislim da smo negde istorijski, kulturološki približili ljudima, znaš, on biohemijski, približili ljudima da je kuhinja značajno komplikovanija stvar nego što možda deluje na prvi pogled, iako velika većina ljudi zna prosto iz životnog iskustva generalno da kuhinja nije jednostavna stvar, ali smo možda dodali taj, ono, pomerili još malo granicu da shvate da je, posebno s organizacijom posla koji si govorio malo pre, da je ipak to jedna vrlo zahtevna stvar i da je to kombinacija gde se briše odnos između profesionalnog i privatnog. Prosto, znaš, to ti je kao za neke druge stvari u životu, ne znam, za duhovna lica, to je više poziv nego što je posao, znaš, znači to doživljavaš kao poziv, bukvalno. E sada, da bi smo mogli da približimo ljudima koncept fine dininga, udaljili smo se malo i objasnili smo taj pojam, ono,
znaš, da jedeš puno za malo para i da nešto prosto ne može da bude jeftino, ali da je ekonomski, kulturološki, ono, socioekonomski na mnogim nivoima prosto važno za jednu državu, za jednu naciju i tako dalje. Tu sad dolazimo polako i do koncepta Michelina, San Pellegrina i tako dalje. Zašto su ti rejtinzi, zašto je to bodovanje, zašto je ta lista vodiča važna, i pomenut ćemo, Michelin će nam bude posebna tema, da ćemo objasniti ceo istorijat Michelina, propozicije, principe funkcionisanja. Znaš, svi su čuli za Michelina, ali tu se otprilike završava znanje. Znaju da imaju neke zvezdice, neki ljudi znaju da ih ima tri, i kao otprilike se tu završava poznavanje koncepta šta je to, na koji način, zašto i kako. A da bismo približili fine dining, hajde da počnemo od istorije fine dininga. Znači, kako, počeli smo negde sa buržoaskom revolucijom, pričali smo o Francuzima, o tome, ali šta je zapravo fine dining i kako fine dining dođevalo funkcioniše u jednoj zemlji kao što je Srbija? Znaš, kako biti vlasnik fine dining restorana u Srbiji, to je posebna tema. Pa, ajde kažem prvenstveno kada pričamo o razvoju fine dininga. Znači, u jednom trenutku tog razvoja ukupne restoranske scene i pojave, da kažem, različitih kuvara, stilova, dolazi do onog momenta da se rađaju restorane koji su prosto ultra, izlaziš iz onog okvira kao klasičnog a la carte restorana, gdje ti dođeš nešto i izabereš i onaj, kako se zove, jedeš i nastaviš svojim putem dalje. To jeste jedan oblik doživljaja, ali nije, da kažem, to u potpunosti, onaj, i to je relativno kao šta je ono da ti nešto mozak oduva. Da. A la carte, što bi seljaci rekli, jelovnik. A la carte, jelovnik je, da, u suštini a la carte, da, isto je jedna tuđica zakucana ono, iz francuskog jezika, to, da kažem, to su restorani gde ti iz jelovnike biraš jelo koje onaj, želiš da jedeš, znači, sa pojavom fine dininga, odnosno ti prvi oblici, jer i to je neka evolucija suštinski, to se nije od danas na sutra desilo, to je prosto to uplovljavanje gde kuće, odnosno restorani postaju do te mere, ono, da kažem, imaju autoritet nad situacijom u restoranu, potpuno kontrolišu u smislu poruku koju žele da plasiraju, od izbora jela, izbora vina, načina servisa, sve, ti kao gost u te restorane odlaziš u većini slučajeva zato što se želiš da osetiš to nešto što oni žele da ti prezentuju. I onda ti dolaziš otvoren i u smislu, onaj, kako se zove, želiš kao dajte mi, želim taj experience pod navodnicima. Sad, to je u ovoj našoj eri možda na vrhuncu. U početku je to nešto što je bilo onaj, profilisano i privlačilo jedan viši sloj potrošača. To su bili izuzetno skupi restorani, praćeni kvalitetnim materijalima i što se tiče interijera, vizuala unutra, umjetnina i svega. Prosto je pravilo, to je tad, kapiram, je bio ono trend da se jasno napravi razlika između klasa. I Francuzi su imali to u svom razvoju, da si ti, posle revolucije, da ti kroz na neki način paletu ukusa koje možeš da prepoznaš, to je isto jedna od osobina koja tebe izdvaja, gde si ti pokazuješ ono kao da si ti iz višeg sloja. I tu je nastala cela igračka ta, odnosno igrarija, onaj, kako se zove, polako se iz te atmosfere rađala. Vremenom, po meni, fine dining kao takav ima naravno svoje ono dobri i loši uticaj, u smislu ja ne volim taj klasni moment, ono, ne volim selekciju gostiju prema novčaniku, da li mogu sebi da priušte ili ne mogu da priušte, ne volim to nedodirljivo, ne volim do te mere ekskluzivno da samo ono par ljudi na svetu sebi nešto može da priušti. To je nešto što mene apsolutno ne loži. Da li je to jednim delom što sam ja ono ko u fazonu, brate, ono, život je lep i ono, prosto nema potrebe da težiš ka tim nekim stvarima i da tako smatraš da si nešto u životu ti osetio, video i da postigao. Si postigao, da. Ne posmatram prosto sveobuhvatno život na taj način. Ne kažem mi je to dobro, loše, meni je strava. Onaj, kako se zove,
ono što je glavno što je ostalo, pošto je fine dining kao takav evoluirao u smislu i interijera i načina servisa svega, na njega je najveći uticaj svakako ostavilo definitivno onaj Francuska i njen neki metod kako izgleda servis u restoranu. Dugo se na neki način onaj učilo i pristupalo isključivo po metodama, jer su oni prosto to diktirali, radili prvi pod navodnicima i onda su prosto naš uticali na neki način na druge ono narode da prosto to primenjuju. To su to, posle kad budemo obrađivali temu i vodiča, to je upravo to. Ti si plasirao globalno jedan metod kako ono jedan Guardian je izbacio tekst ono u smislu da je to jedan vid ono kulturnog imperijalizma, znači ti želiš da utičeš na druge narode da prihvate tvoj stil služenja i da to je jedini validan pravi, bla, bla, bla i to. Ali daleko suptilnije upakovan, nije ono kao ili ovo ili ono. Ali je suština ta, prosto gradiš balon oko celokupne te atmosfere. Ono što je meni strava kod fine dininga jeste što je on provukao tu ideju da si ti kao kuvar i neko ko je lice tvog restorana, vi ste kreatori određene atmosfere. I ti privlačiš publiku koja na neki način dolazi da se prepusti. Tražiš svoje istomišljenike. To je malo, sad da kažem, to je nadogradnja u odnosu relacija vlasnika restorana i gosta. To je stvarno jedna malo specifična restorana. Specifična relacija. I sjajno je posmatrati na neki način i biti, ja sam prvo konzumer takođe, znači mislim da to je isto jako bitno za kuvara, da je sa obe strane. Da je i kuvar i neko ko produkuje to i neko ko konzumira to. Jer ti onda razumeš celokupnu situaciju, interakciju. Ti onda kad je neko u određenoj fazi možeš tačno da prepoznaš šta bi ga zakucalo sad. Ono, u njegovom tom emotivnom, ono, da kažem, doživljaju svega. Jer ti čačkaš, ti nosop sa ukusima, igraš se sa emocijama, budiš ono, različite stvari i pratiš njegove reakcije i razvijaš to nešto. Mislim, ako želiš ozbiljno da se baviš tim segmentom restoraterstva. Ne kažem da je to ono, prosto restorani ne mogu da se uniformišu i to treba ljudima da bude jasno. Ne može da bude ono, da stvari tako lako porediš. To je nadam se, to će nadam se biti i posle ovog podcasta ono jasno da je nemoguće da svrstavaš sve restorane kako u Beogradu, tako i globalno u isti koš. Znači, ali to pričamo ljudima koji verovatno ono, prosto nisu dovoljno kročili u ovaj svet o restorana i nije im to nešto što njihovoj senzorici odgovara ili još uvijek nisu to otkrili u sebi i onda to tako olako izgovaraju. Šta da mi ono, znaš, da mi naplati $200 onaj kao kružić na tanjiru i te neke stvari. Tako se prosto javljaju te predrasude i tako se javljaju prosto ono ti zidovi novi što kažeš svako probijanje zida, što si rekao, rađa neke nove zidove. E sad, fine dining kao takav je po meni napravio tu, ono, to je za mene najbitnija srž, ono, u smislu dozvolio je meni, ako se ja stvarno istinski ono, ložim na nešto i radim i želim da radim autorsku kuhinju, da radim da znaš, da nije prostor restoran koji je sastavljen od nekih, ono, niza internacionalnih specijaliteta ili lokalnih specijaliteta, već da nekako kreiraš, unosiš sebe, svoju viziju, svoju ličnu priču. I sve će svakako, ono, živiš na svakodnevno si izložen, ono, komentaru, dobro je, loše je, ružno je, bljak, fuj, strava, znaš, ja živim, to mi je svakodnevnica, znaš. Tako da, naučio sam se nekako da se nosim i da kapiram ono šta je neko hteo da kaže, ljudi se često izraze na način da ono, u suštini, kad bi ušli 5 minuta dužu priču, on bi, na kraju bi se postavio da on uopšte nije mislio to, nego mislio nešto deseto. Ali nebitno, u smislu, ja sam oduševljen koliko je, na primjer, koliko je te divne publike u Srbiji koja je fokusirana na hranu, koja je dobronamerna i uživa u hrani. Sa otvaranjem Irisa, ja sam to ono 1000 puta ponavljao, brate, to je meni nova dimenzija. Ja u tom trenutku, pa recimo da sam 12 godina na sceni, u smislu, ono, kao kuvam aktivno, izlazim, pozdravljam goste, sve, Iris je ono kao potpuno neka nova publika, uključujući jedan deo te publike koju sam ja sretao i pre, ali mi je otvorio to potpuno ono, nova dimenzija i to je meni na neki način ono i dalo tu ono satisfakciju da si na dobrom putu, brate, i ono, i znaš koliko je lepo kad radiš sa ljudima koji dele tvoje vrednosti. To je, brate, ono, raj na zemlji, razumiješ? Ne. Ti radiš i
svima je strava, oni znaju da ćeš ti da se iscimaš i da nećeš uraditi neki površni bullshit samo da bi tržišno drugačije se pozicionirao. Ovo je full ono, vrate, mi radimo to što radimo. Zato je često ono, kad smo i pre tija komentarisali, jako je ta pipljiva tema, ono kako se ono generički, kako da ljudi doživljavaju fine dining i da li se baš Iris uklapa u to po svim parametrima. Jer Iris definitivno, ono, bio si gost, sve, on je daleko od ekskluzivnih materijala iskorištenih, ono, u enterijeru restorana. Ali, mi smo hteli suštinu, da tvoj fokus ostane na samom stolu. I prosto taj projekat je trebao da se realizuje. I prosto on je na neki način reflektovao ukupnu situaciju nas kao tima, mene kao pojedinca, ljudi koji su oko nas. Urađen je u pravoj onoj meri da na neki način može da opstane u Beogradu u nekom malo manje afirmisanom tržištu u tom nekom domenu. Znači mi tek krećemo u upoznavanje. Da. I to nije ništa loše, to je samo prosto, mi smo sad došli, trenutak je sazreo da krenemo u tom pravcu. I to je, jako je bitno pravilno iskalkulisati koliki korak treba da bude. Da ne bi uradio preveli korak, pukao i onda rekao, brate, ova Srbija ništa, bre, niko ništa ne kapira, ja sam imao super, ja sam čovek van vremena, brate, živim, znaš, ono, 50 godina napred i to je ono, tužni bluz, ja za šankom, negdje cirkam rakiju, podočnjaci sve i ja kad sam ovo radio, znaš, niko mene nije kapirao. Jako je bilo bitno da to nekako, da budemo potpuno realni na osnovu iskustva do sadašnjeg, onaj, u restoranima, šta je to nešto, koji su to parametri koje ti možda implementiraš na naše tržište u vidu da čovjek dođe u Iris, ne zna šta je na meniju, zna koliko treba da plati. To je prvi fenomen gde su ljudi iz posla bili u fazonu, ček, vrat, ti me zezraš, ono kao, ja znam da to košta x jedinica, a ne znam šta ćeš mi poslužiš. Nema šanse da dođem. I na kraju su opet onako pod navodnicima i došli. Zato što je to je stvar poverenja. Ja kad pričam o Rene Redžepiju, o Massimo Vuturi, pa ajde pređemo lokalno, ono, u smislu da krenemo od Denije Srdoča do susjeda iz Hrvatske, Rudija, da Bratož iz Ljubljane, ono, kolega kuvar. Ja, brate, kod tih... Kako se zove ova žena ja. U Sloveniji, ona ima... Ana Roš, gospod, mislim, ono, mi se jedva čekamo, ono, kao, pošto smo u suštini, onaj, kako se zove, ovaj malo, COVID nas je omeo, onaj, kako se zove, u tom, da kažem, putovanju, u tom pravcu, jer nekako, ono, kad smo probili, ti si nekako, kao prvo, hteo si svoje dečačke snove da ostvariš, razumiješ, da obiđeš, ono, neke hramove koji su ti urezane, onaj, urezani od tog formativnog perioda, onaj, kuvanja i svega, i onda smo mi, da kažem, ono, kad se javilo slobodno vreme, šibali u ono, kao mesta koja su prosto meni ono na spisku, to jest tom timu ljudi koji je na kraju Iris rodio. Taj, ono što je zanimljivo, ta naša mala gastro komuna koja putuje, ide i jede, to su gosti koje smo upoznali u Irisu, to je najveći, i mi smo sad ono super drugarije, te ljude izuzetno volim, juče smo se sreli, bili smo samo u fazonu, brate, kad ćemo da idemo da jedemo nešto. I sad onaj, Ana Roš je odigrala majestralnu ulogu za sve nas koji se bavimo na Balkanu ovim poslom, zato što je ona žena, prvo što je, retkost je da neko dobije dve zvezdice ono u startu. Znači, to ćemo onda kad budemo obrađivali, mislim, temu. Znači, ona je prva i jedina osoba svojih prostora koja je odmah dobila dve zvezdice. Da, pošto na XU prostorima vodič trenutno funkcioniše samo u Hrvatskoj i Sloveniji. Prvo je krenuo sa Hrvatskoj, pa se nadovezala Sloveniji, zato kažem, idealan trenutak i stvarno je sjajna stvar da se nadoveže Srbija na to. Jer, vraćamo se na to, mi smo jedno tržište, ja kad pričam, mislim, ja sam, ono, sa kolegom Rudijem sam se sreo, verovatno smo pričali dva puta po 15 minuta ili 40 minuta, nebitno je. Ali smo imali ono kao, znaš, kuvari smo, on je meni ono, on vodi Pellegrini u Šibeniku, on, restoran. Koji ima? Koji ima jednu zvezdicu,
Nekako... Između, samo da kažem, to je posle izreka, jedna kaže, neki ljudi se upoznaju, a neki prepoznaju. Pa, zato što je naš tok, mislim, meni je bilo fascinantno koliko je taj čovjek bio ono, otvoren u komunikaciji, neki opšte poslovni stvari, kako da ti organizuješ to što želiš da plasiraš u svojoj zajednici. Jer je meni bilo fascinantno Šibenik. Znači, ono, nije to sad prestižni neki... Nije Dubrovnik. Pa, zato što ti daleko lakše je to nešto da uradiš u smislu, Šibenik se nekako nađe između Istre i onaj, kako se zove, i tog donjeg komercijalnog dela Dalmacije. Mislim, daleko toga da nego govorim samo o fokusu i mainstreamu, kako turisti, gde se turisti slivaju. I onda je meni to jako, ono, meni to fascinantno da je kako je on istrajao u svojoj ideji i generalno u tom trenutku taj tim ljudi koje sam upoznao kod njega, osetio sam jednu divnu energiju između njih sam sretao i posle i čak je drugar ovaj, Marin dolazio do nas ono kao i u Iris, bio je, par, ono, bio je dva dana i mislim kod nas u kuhnji prove vreme sam došao sa svojom devojkom, mislim rodila se neka druženja ono u smislu onaj, konstruktivnija od samo ja sam gostovao na festivalu koji oni organizuju u Šibeniku onaj, ono, Chef Stage i održao neko predavanje i zapalio, znači nije ono, prosto na neki način prepoznali smo se kao i kolega Denis Srdoč, onaj, kako se zove Marka Gajskog, ono znam mislim znamo se iz Beograda, onaj čovjek dolazi ovde kad su svirali ono, i TBF i dječaci i bio onaj splitski džir, on je kuvao na određenim događajima, znali smo se iz tog perioda. I to su sve ono, da kažem, idealni, savršeni ambasadori ovog podneblja, ono, u smislu, da. Ono, svako od njih nosi neku specifičnost. Ana Roša je uradila u smislu, imala, mislim, njena uloga je pod najvećim pritiskom, zato što prosto, prvo ona izašla u serijalu pre, Mišele, ono, pre samog vodiča, ona izašla u serijalu Chef's Table, ona je na Netflixu, koji je, ono, ozbiljno ispraćen, ono, pogotovo tu u početku. I meni je to bilo ono, kao, bilo sjajno, zato što neko, brate, neko će u Mongoliji ili ono, na najrazmaženijoj tačci u Americi da brate, dođe uopšte u kontakt sa, kao, Slovenije, brate, znaš, ne. Balkan, pa kao nek... prosto to sve, to je stvarno sve bitno za afirmaciju celokupnog podneblja. Znači, po meni tu nema prostora da li ovaj zaslužuje ovo, da li onaj zaslužuje. Pošto je hrana u pitanju i sve su nijanse. Ja sad da mi neko pita koje razlike između dve zvezdice i tri zvezdice, to ljudi treba da znaš, brate, kako da znam. Da. Znaš kako, zato što to je prosto ostavljeno na milost i nemilost malo i inspektoru. A ti sam znaš kad konzumiraš jelo da, brate, nekad ti je ono, plako bi od sreće, a nekad je sve to isto tako, ali... Ne dodirujete. Stvar je trenutka, stvar je... Sve milijardu faktora. Zeitgeista, duha vremena. To je onaj element, naravno, oni imaju, kako se zove, jasne instrukcije koje prate i koje ocenjuju, sve to meni jasno, ali taj finalni, onaj kao gde ti srce leptirići, ono, srce poigrava leptirići u stomaku, to je, brate, moment. Da. Znaš, to je ono, mislim... To je ono što mi se meni dopada kod hrane, ta efemernost, to što je to umetnost koja traje trenutak. Da. I ostaje obeležen, ja to zovem ono duševna tetovaža. Ostaje ti negde, aha, ono, memorisana, ti nemaš, znaš, ono, nemaš više to da pipneš, da probaš, da nije vidiš. Uramljeno da ti stoji na zidu. Da, da, da. E, to je meni sjajno. Zato, mislim, meni je to fenomenalno što ti samo to su tas... I kad prepričavamo, kad se, znaš, i onda te opet to pogodi, brate. Da. Kao ono stvar kad čuješ, ono, je, znaš, nisam je čuo 20 godina. Da. Tako da, isto je to i kod hrane. Tako da, u tom nekom domenu, onaj, kako se zove, jako bitan, pričali smo na temu kad ulaziš na tržište koje nije, da kažem, ne očekujete pod navodnicima ni raširenih ruku, a nema ni neki gard, nego ti sad lagano. Ne mogu ja da kažem da Iris dočekan sa gardom, ne mogu da kažem da su ljudi osjećali odbojnost. Mi smo krenuli toliko skromno i to je ključ. No. Da kreneš skromno i da kreneš normalnim tonom i da kažeš ja radim to što radim. Dođi, probaj, brate, vidi. Sviđa ti se, sviđa, ne sviđa, mi smo imali ono tu varijantu da stvarno kad vidiš da je neko, to smo dogovorili se u startu i onaj kako se zove, ja sam ljudima iz osoblja, pošto znam kako to ume da izgleda kad servis odlazi u pogrešnom pravcu, kad sede, ono, kad prosto čovjek koji je došao ne osjeća povezano sa mestom. Mm. I on tebe kreće, tebra da tovari sa nekim pričama i da ti sisa energiju i da ti upropaštava apsolutno celokupan vibe u restoranu. Imaš prosto te ljude. Nije mu selo, a on se osjeća, nije prosto proširio vidik, nije sagledao kao pogled levo, desno, gde sam došao i ne može da prihvati da kaže
Pa možda samo sam ja pogrešio, ja sam doživao ovaj restoran na drugi način, možda samo mene ne gađa, može račun, šta god. Mi smo se odmah rekli, kad vidiš to, samo kažeš, gospodine, ono, molim vas sve na naš račun, nekako se zove, molim vas samo da ne trošite vi vaše vreme i da ne oduzimate nama naše dragoceno vreme, bolje da se mi raziđemo, pritom bez ljutnje, jer ne možeš ti opet da svakog, nekako se zove, da sa svakim klikneš. Nije se to naravno desilo, mislim da smo imali možda jedan i po slučaj da je nešto nalik tome bila situacija, ali hoću da kažem, ono, ljudi često onda uhvate tvoje osoblje u mašineriju, on ga sad tovari, a što ovo, što ono, a šta se vi sad pravite pametni, pa, znaš, pričamo o onom segmentu, ljudi se osjećaju slobodnim da komentarišu hranu, ovo je fuj, ovo je bljak, ovo je go, znaš, prosto ti kreneš to, a onda to narušava, tu je još ljudi, sedi. Da. Ja ne želim da moj ono, čovjek iz servisa bude ono isisan, da mu treba ono infuzija posle ono služenja tog. Lakše mi je da kažem buraziru, ajde da se mi izljubimo ili sad da se ne ljubimo, korona je, znaš, izađi, brate, idi svojim putem, ono, pusti nas, zato što stvarno ne vidim u 2021. ne vidim razlog zašto bi svi pokušavali da nam se svima sve svidi. Ne može, brate. Znaš, to prosto kao, ono, slušaš jedan pravac muzike, odiš na koncert nekog desetog i kažeš, brate, vi nemaju pojma. To je bukvalno taj nivo, ono, brate, ili ne zanima me umetnost, šetam se galerijama. Znaš, potpuno je nenormalno. I mislim da je i za Iris bilo ključ to što je bio 30 sedećih mesta, 3 dana nedeljno, na mesečnom nivou menjaš meni, onaj... I bez ikakve reklame, nego to je samo bila reputacija... Da, od usta, znači, do usta, popularna. Od usta do usta i to, kao preporučim. I onda, kada ti preporučuješ nekome, zapravo procenjuješ sam osoba koju preporučuješ, da li je to osoba koju tako nešto treba da preporučiš. I tu se ne dešavaju greške u suštini, znači, da. To je vrlo siguran sistem. I to smo mi molili onaj, naše prijatelje kuće, pod navodnicima, ono što kažeš, ono, kao prijatelj koji da obazrivo preporučuju, da to nije, to, znaš, Ne znači da neko, ako mu to ne odgovara, da je on glup, primitivan, šta god. Ne, brat. Nego samo pokušaj da prepoznaš da li je on osoba koja će prijeti ovo iskustvo. Da, da. Znači da ga bez veze ne ubacuješ i nas i njega u neprijatnu poziciju. To je zapravo vrlo značajno naglasiti koliko je pionirski poduhvat, jer u jednom ovakvom prostoru, znači jednom ovakvom podneblju, početi sa nečim takvim, što je s jedne strane ekonomski, s druge strane socijalno, s treće strane tradicionalno, znaš, udaljeno od nečega što je kolokvijalno opšte važeće. I onda zapravo zaista treba polako napipavati teren i oprezno ići svaki korak da bi se negde harmonizovali, ono, da se stvori nekakva kritična masa, nekakva zlatna dinamika razvoja. Znaš, ne možeš da planiraš fine dining u Beogradu ili negde van Beograda na način na koji možda ga planiraš u Parizu, znaš, to prosto nije isto, znaš. I to je jako bitno i to ne znači da smo mi primitivci, nego tržište otišlo u tom pravcu. I onda mi smo to komentarisali, da smo uzeli 200 kvadrata na najprestižnijoj lokaciji, pukli bi, ne bi mesec dana izdržali, razumeš, od troškova, samo vrp, razumeš. Zato, a za taj format nije presudna lokacija. O tome se radi, mi da smo bili ono, Banjica, Konjarnik, Sarajevska ulica gde smo bili ili bilo koja druga tačka. Ljudi koji dolaze na to, on dolazi na to. To je često pitanje, ono, kao kako funkcioniše leti bez bašte. To je zato što to jeste pitanje na mestu, pod navodnicima, sa ugostiteljske strane. Ali ljudi koji su se opredelili za to, ja onda posmatram, ja se odmah svičujem ulogu ja kao konzumer. Da. Ja kad rezervišem, odnosno naš dragi prijatelj Jan, kad rezerviše nama sto ono, u Nomi, Favikinu ili negdje, on ne pita, imaš u bašti mesto. Znaš, ti ideš, brate, na to mesto, zato što si... Ti ne ono, dolaziš tu zbog bašte, brate. Da. Znaš, dolaziš na staje neke to što si zamislio. Ne poredim daleko toga da stavljam u istu ravnu, ono, kao Nomu, Iris, daleko toga. Ali težimo ka tome, nije sramota težiti, ono, kao imati ambicije visoke, mislim, ono, u smislu, prosto na neki način ja vidim ogroman potencijal ovog podneblja, ja saosećam s njim, osjećam ga ono, full, ono, to je deo mene, i stvarno smatram da ovde mogu da produkujem. Zapravo je Redžepi, je li tako? Da, Rene Redžepi iz Nome otvorio vrata lokalnim kuhinjama pod znacima navoda
on je to, da kažem, baš zakucao. Znači, on je gospodar koncept, tog dela, da. Ono, ja njega tu, ono, kažem, on je tu ulogu maestralno odradio, jer je on je smenio na globalnoj listi, to ćemo poslije, da kažem, ono, on je smenio na neki način El Bulli, koji je bio taj inovativni deo. Ali Španci. Špance, koji su bili i dalje, da kažem, isto imali se jedan deo lokalno, dosta delova internacionalno. Šta kažeš? Katalonci, pardon. Ali prosto on je otvorio jedan, ja stvarno kad je El Bulli bio aktuelan, ja sam mislio da gastronomski gledano ne može, šta možeš da se desi pod navodnicima, da. Zato što je to stvarno toliko napredan restoran bio, jedan specifičan metod i iznedrio je toliko svetskih šefova, pa između ostalog je Recep je bio u El Bulliju. Prosto na neki način iznedruju toliko kvalitetnih kuvara iz tih pločica El Bullijevih je izašao stvarno ono niz virtuoza pod navodnicima ove profesije, ali Rene je onda odradio sledeću stvar, on je prosto taj on se osvrnuo apsolutno i samo lokalnim namirnicama, ono skandinavskom podneblju. I to je bilo, i to je na primjer isto nešto što smo mi doživjeli, u smislu to je u našem životnom veku, gdje tebi u filmu o Nomi, jedan food critic izgovara da je neko pre 5 godina meni rekao da će neko u Kopenhagen da sleti, da kaže da je zbog hrane sletio. da. I došao ovde da jede, ja bi bio u fazonu da li je to stvar. A mi u tom trenutku kao mladi kuvar živimo realnost da je Skandinavija i da je Kopenhagen hram. Razumiješ? Znači to je jako kratak vremenski interval za koliko su oni uspjeli da setuju to i da zaokruže i da napravi jedan karakterističan, jedinstven proizvod sebi, svojstven, onako da kažem, kolorisan i dizajnerski i kroz ono kroz te neki arti moment skandinavski, sve nekako proizvod je prosto bi izbalansiran. I to je onaj element kad fine dining odlazi od zlatnog zvona, srebrnog escajga i svega, odlazi da ti kreira ukupnu kompoziciju podneblja gde ti konzumiraš hranu. Što bi ono, naš, ono, većina kuvara bi se složila, naš zajednički otac Rene Recepi, rekao kao, ono, iznao pod koncept time and place, kao vreme i mesto, razumeš, da ti potpuno se ono povežeš sa lokacijom i sa sezonalitetom, sa sezonom u kojoj konzumiraš taj obrok. Zato je Noma ima kao tri suštinski sezone. Ti kad rezervišeš, ti rezervišeš ono tu sezonu pod navodnicima. Oni imaju ono vegetarian, ono, imaju kako se zove ribu i ono sve što dolazi iz mora i imaju, ja sam bio, mislim, ja to zovem balkanski najkomercijalnija sezona, ali prosto nama je ono zbog posla tako odgovarala, to je ova divljač i šuma sezona. Pa su to kao nekako i ukusi koje ti Negde je možda i poznati, da. Da, delom, ono, kao, jeli smo, ono, kako se zove, ono, mislim, meni su neki fenomeni tipa šišarke, ono, ostali, ono, kao, jeli smo male, ono, šišarke, koje su, ono, pre savršene, razumiješ, da, pritom, ceo doživlje je ludilo, razumiješ, znači, ono, pritom ja dolazim kao da sam, kao neki, ono, ultra, onaj, kako se zove, fan nekog benda i kao, ono, dođe ti da vrištiš kao, evo ga, kao onaj, kako se zove, evo ga, ono, znam burazera, ono, Alija koji stoji i pozdravlja gosti, ono, kao čovjek te pozdravlja, ti su fuzon, brate, pa znam te, pa znam ko se, nemoj da mi se predstavlja. Tako da, onaj, kako se zove, i onda kad je konobarica, to isto, da, ono, suptilno ti priđe, pa kao objašnjava koncept i ja sam u fuzonu bio, znam gde ti deca idu u školu, znači, ne moraš ništa da mi ujašnjavaš. Samo, brate, samo daj da rokamo. One, kako se zove. I to je bilo isto kao, one, zanimljivo, taj, kao, ti se u sebi, u glavi sad, ono, stavljaš, da li je to mesto ishajpovano ili stvarno tako? Da li ćeš ti sad zbog izgrađenog očekivanja da i na bullshit kažeš da je strava ili da doživiš eventualno razočarenje? One, ili je to stvarno pod liniju, jednostavno, fantastično. I to je tamo meni bilo apsolutno fantastično. Znači, svaki pokret je bio ono,
mislim, za pamćenje. Sve što se odigralo te večeri za stolo, meni je bilo i ceo vibe, ceo taj trip naš obilaze generalno još ono par mesta koje su tu, koje smo uspeli da spakujemo u taj kratak vremenski interval, ali potpuno opravdalo na očekivanja na neki način. I to je, da kažem, opomenuli smo ovo izlazak iz zlata, srebra i svega. Znači onda kreću da se koriste materijali koji su svojstveni za tu lokaciju. I da bi što bolje dočarao i povezao ljude sa tom mikrolokacijom. I to je meni sjajan ono moment. Kad ti ulaziš, to nisu, znači ne pričamo o segmentu ono jeftini materijale. Znači nije poenta jeftino i skupo, nego što ima smisla, što nema smisla. Da. Znači ti nekako kad ulaziš ono u Novu, u tom trenutku su bili ono rogovi od jelena, ono, ali ono, kako se zove, i onih losova i svih tih ono skandinavskih rogonja na vratima, na sve, zato što ti ono nekako ti jasno dočarava što te čeka. Da, gde dolaziš, brate. Došao si, ono, ta je sezona. Evo, sada vegani hiperventiliraju, vrat. Ne, pa to smo i mi prokomentarisali. Ovo buraziru, znaš, ono škljoc i ono imaš milijardu dislajkova. Da. Tako da, ali dobro, okej, okay, mislim, to je sve stvar, onaj, kako se zove. Mislim, imaju i vegani svoje mišeline, ono. Mislim, i pritom ja se ozbiljno oduševljavam tim profilima jela i volim što se to razvija, jer meni, ja tu opet polazim od ukusa. Da. Što šira paleta, meni gotivnije. E, ajde sada da se fokusiramo malo na ono što je samo posluženje. Dakle, takozvana kompozicija. Znaš, šta kompozicija zapravo predstavlja, koja je njena funkcija i kako te to smenjivanje jela igra svoju ulogu? Kompozicija jela i da kažem celokupno ono ovdje. Pa u suštini to na neki način kad kreiraš meni, sad, pošto često ljudi pitaju kao kako nastaje receptura, kako ti generalno, kako se to sad radi, koji je početni proces toga. U većini, ja stvarno kad vratim film unazad, uvijek je polazna tačka nekako, taj, kad krenemo da radimo meni, ti imaš, to je kao ono, hi, znači šta ti je prvo upoznavanje nešto, znači ti treba da se povežeš kao što je, ne kapiram, ono, ima ono izreke za film ili ono, za videoprodukciju da moraš u par sekundi da se povežeš ili, brate, idemo na skip. Tako i ovdje kad kreiramo, kako se zove, kad kreiramo degustacioni meni, ti pokušavaš na neki način, ti imaš taj uvodni zalogaj, to se zove, kao, i to je baš tim rečima to. Znači, ti treba u jednom zalogaju da otprilike prezentuješ pravac, način razmišljanja i koji je vaš stil. Znači, to je, po meni, kad se jave stilovi kuvanja na određenoj restoranskoj sceni, to znači da smo mi ušli u tu završnu fazu, kvalitativnu, onaj, kako se zove, da prosto imaš, ljudi se vezuju odjednom za stilove kuvanja određenih kuvara. To znači da je stvarno restoraterstvo napredovalo. I to je, u ovom trenutku ja mogu stvarno, ne slažu se svi sa mnom, ja u Beogradu stvarno mogu da filtriram stilovi, da povežem, da vizualizujem sa ljudima koji stoje iza tog tanjira. I to je sjajna stvar, meni je to ono kao fenomenalno. E, tako, znači taj uvodni zalogaj ti služi za to povezivanje ono sa konzumerom, sa osobom koja je došla. I onda ti lagano kreiraš, kako se zove, u suštini taj dalji tok. Kad pričamo koliko su teksture bitne, to je, da kažem, teksture, da li hrskao, kremasto, penasto, ovako, onako, one, to ima svoju ulogu, pogotovo što je jako bitno da proceniš ako je monotekstura, pod navodnicima, jel, ako je nešto kremasto, to jelo ne treba da bude više od dva zalogaja, pod navodnicima, ili dva i po, zato što ti je dosadno. I ti si imao želju da preneseš taj jedan doživljaj arome, nazvam, tartufa, pod navodnicima, u nekoj kremastoj teksturi. Nisi hteo da pribegneš šarenilu u teksturama i da dodaješ taj crunchy moment, pa da dodaješ neki žvakljivi moment, nego si hteo da to bude jedan vazduh, pod navodnicima, ono, koji ti blago kreira tu notu tartufa i da te uvede u sledeći sled koji je za nijansu intenzivniji. Znači, tu pratimo intenzitet. Mm-hmm. Takođe, jako je bitno da kažem da počinješ karakterno, ali lagano, i da lagano, znači sve ono idemo ka one, kako se zove, sve se penjemo više i više na lestvici do ono prelazne neke tačke, u smislu ti možeš u fine diningu, koristimo ono kao te
čistače pod navodnicima, nešto što ako ti se lupam, ako su sledovi jedan za drugim, za nijansu, intenzitet je u nijansama i čak subjektivan kako ko doživi, onda imaš opciju da poslužiš samo nešto između što paletu, ono, što tvoje receptore očisti, one kako se zove, one nešto ono, kiselkasto nešto, neke te stvarčice koje prosto te oslobode. Kao što je džumbiro sušio, ono, između radi. Osa. Da, radi. Da. A da, radi posao. I to je bukvalno i u našem segmentu je to, ono, to možda bude, tu su idealne ove sfere što smo pričali, ono, kao da. Pam, spere, čao, spremni smo za sledeći. Zato što te, ono, bukvalno te resertuje i ti si spreman za sledeći sled koji je isto intenzivan. Onaj, kako se zove, tako da pratimo tu neku dinamiku i sa njom se nadamo da ćemo uspjeti da emociju iz sleda u sled pojačavamo i da se poigravamo sa određenim, onaj, lupam sad da konkretizujem, na iris nama su imena jela jako kratka, znači tu je bilo ono buša junetina, sirovo, ono, đubek. Znaš, sve je tako. Zato baš sa željom da ljudi ne odlaze preduboko u već kreiranje nekog očekivanja. Već da budu free. Dođem tu, brate, i zato nismo nikad ni izbacivali meni na sajt aktuelni. Da, to je fora. Problem je sa otvorenim umom što bi svi nešto dostavili u njega. I onda kao, fazon, bolje dođeš, ono, ok, naravno, mislim, ovo je mali grad i ono, kao, ljudi, naravno, da će da znaju šta je, ono, koga zanima, iskopaće šta je namenio, mislim, daleko od toga. Pritom, apsolutno, cenim i poštujem kad neko nazove i kaže, brate, ili možda mi kažeš ključne namirnice, jer ima možda neke stvari koje ja ne jedem. Ili ono, alergije. Ili... Da, za alergije pogotovo je od izuzetnog značaja, mislim da nam svako najavi alergije, ali prosto ne mogu da se ljutim na ljudi koji kaže, jel vam dominantno sad to uši brizda, ono što vi isto znate, da ne mogu to, brate, preskočit ću, vidimo se sledeći mesec. To je potpuno legitimno, brate. Neće čovjek da izađe, ono, prosto ne prijemu i to je meni potpuno... To je vrlo zanimljivo, to smo pominjali nekoliko puta kad smo sedeli ovako, kako u tim fancy restoranima, nazovimo ih tako, ja mislim da je to pravi naziv, da ih odvojimo od fine dininga, znaš. To su restorani gde dođu ljudi da se gađaju parama, a ne da bi zapravo doživio nekako iskustvo. I ti si imao ta iskustva, si odbijao zapravo ljude za što, ili da ne žele da sede, što ne mogu potrošiti dovoljno novca, znaš. To je sad jedna... To je bio jasno. Da, to je sad jedna, ono, posebna, ono, problematika, znaš, ovog podneblja, i ne samo ovog, da sad ne baksuziram ja. Ovaj... Gde ljudi dođu i zapravo ne žele da eksperimentišu. Znači, nisu dovoljno otvoreni, nego kao, ako dolazim, ne znam, jednom godišnje lupetam sa suprugom da proslavim, ili ne znam, dolazim jednom u 6 godina, pa neću valjda da jedem nešto što ne znam šta me čeka, nego nešto što ja znam šta je sigurica, znaš. I to je isto problem. Znači, treba da imaš jednu vrlo specifičnu publiku koja je došla da iskusi nešto novo. Da. Nešto što im je nepoznato. I to je ono prepuštanje o kojem ti govoriš. Pre nego što nastaviš, tu bih se samo skočio na tebe na trenutak. Zato što govori o tom građenju ukusa, govori o tom čišćenju ukusa, govori o tom tim emotivnim doživljajima i govori o receptorima, znaš, i to je negde zapravo suština onoga što bi, gde tvoja uloga pomaže puno, dakle, kreiranje ukusa, kombinacija, ono, sa receptorima, znaš, sad, ako bi recimo davao nekakve praktične savete ljudima, ono kao abeceda, ne znam, ishrane u tom kontekstu, ukoliko neko želi da počne da razmišlja u tom smeru. Da. Znaš, kakvi bi to savjeti bili? Šta ide dobro sa čime? Šta su neke čudne kombinacije koje se pokazuju kao dobro? Majkres, nema ništa pametno. O, stvarno, znači, time sam se baš bavio, ljudi su se tu bavili mnogo ozbiljnije, u smislu, ono, pojedinačne namirnice, upucaš u masani spektrometar, vidiš tačno hemijski sastav, vidiš kog molekula koliko ima, pokušaš da praviš modele, pokušaš da objasniš. Ja za sada ne znam da je iko uspio da napravi koherentnu sliku toga. Ono, naučno objašnjenje zašto je nešto ukusno. Komplikovano je. Komplikovano je zato što je ono toliko fundamentalno jasno, nama je nužno ono nutrition da preživimo. Ali toliko je obojeno baš ovim kao iskustvima, emocijama, odrastanjem. Uvijek mi je slatka ona scena u Ratatouille-u, kada onaj, ne znam se sećate, crtač Disney-a. Odmah ću ti reći ne. Da. Ja mnogo gotovim taj crtanj, jako mi je šarmantan, gde imamo, jel te, kuvara Pacova i
lika koji je tako whatever i pacao njemu u kapici i pacao ko u stvari. I poenta je da ima moment kad dolazi ono ozbiljno strog lik kritičar i pacao mu je napravio ratatouille. Ratatouille je efektivno francuski džuveč, na primer. Variacija na temu, mislim. Na primer, to povrće i zeljne, razno. I ovaj kritičar koji to uzima sad, to je ono high dining Francuska, uzima taj ratatouille koji je seljačko jelo i kao doživljava ono to orgazme, ekstaze, ludila. I to potpuno mogu da razumem, to je to, mislim, da ljude odrade razne čudne stvari s hranom. To što je meni ukusno, baš ne mora znači da je tebi, potpuno ista stvar. Meni je jako interesantno to koliko se razlikujemo subjektivno i čak do dana do dana. Meni se desi da mi ono rođena hrana, danas taman slana, sutra preslana. Da. Znaš, kao isto jelo, isti frižider, isto sve, bez supstanci koje mogu, ima stvari koje menjaju. Tipa, ako imate skroba, malo će da promeni odnos soli danas za sutra. Pokriva se. Ali... Pasulj od juče. Pasulj od juče. Ili, brati, prekliče. Već, zavisno. Sirotinja, brate, znači, nećemo se... Ali, od četvrtka, pa sad. Da. Ima, da, tu se krije tajna onih, znaš, jela za mamurluke, znaš, kao... Kisela čorba. Hladna pizza od sinoć. Znaš, kao, to ima svoje lepote takođe. Ima momenta gde... juriš balans, ali to je interesantno da je ovde na našem podneblju on dosta čudno, pa malo iskrivljen. Ne znam, recimo kod nas je dalje pola ljudi u fazonu, slatko-slana, kuhinja je op. Znaš kao šta će ta kajsija u tom jelu od piletine? Da, šta će ta smokva u salati? ali to je opet naučena stvar, mislim. Da. To, znam da sam sve vremeno sam ono kuvao neku Indiju za ekipu. Ekipa to, ludilo, baš je dobro, blablabla, i jedan lik koji je jadan nišlija, koji nije mnogo nimao prilike da ono piče i putuje po svetu, kao bilo mu je gadno. Iskreno je, kao dovoljno smo dobri da on to meni može da kaže, kao brate, ne mogu ovo, jebi ga, znaš, kao, njemu je grozno. Da. Sedam ljudi je u fazonu, daj recepte, daj ovo, daj ono, džepove, mislim, da. Kao, tako da dosta je triki odgovor na to šta je i kako je ukusno, mislim. Ništa, sledeći put kad pravite kućne žurke na kojima kuvate, obavezno me zovite. Ove, tako da, to, mislim, to samo je ono, triki je pitanje, imamo nešto su bazične premise. Da, imaju i neka bazna znanja. Ima, mislim, ima šta nam radi, ali stoji da je ono, kad uđeš u ove fine stvari, baš je... Da, evolutivno je jasno, ono, šećer i... To volimo slatko, jer je to energija. Kombinacija šećera i masti, ono, bomba, brate, znaš. I ima tih, mislim, ono, kad pričamo o tim, pričali smo na temu, ono, uparivanje vina, hrane, pa ono, ta kiselina koja dopire iz vina, pa koliko voli neke masnjikave elemente. Ima harmonija, u tom smislu ima, znači kada se... Da, ali to je više što, mislim, to je isto mislim, više građenje kilometraža da. Nego ti... E da, to sam hteo da te pitam isto, znači on je pričao o tome kako sad ti treba, kad smo pričali o buržoaskoj revoluciji, kako je bilo zapravo kada je uništena ta kao klasa neka, pa je onda moralo da se desi nekako klasno razdvajanje u mentalitetu i onda su ljudi počeli se razdvajaju po tome ko prepoznaje više nota unutar jednog te istog jela, znaš. Građenje palete. Kako, na primjer, ti si pušač, znate, i kao, znaš... Sad sam šta god, sad sam i pušač, da. Sam najgori od svih pušača. Da, ali zar to nije kao bukvalno kontraproduktivno bogatstvo ukusa? To je baš onako, slatko mi je to, jer sam, ja isto, kad sam počeo, ja sam kreten koji je kasno počeo da puši, i sad smo na izlaznoj putanji, nadam se, iz te zavisnosti, ali... Da ti kažem, ne liči mi na to. Ja sam ovde treći sat i samo sam jednom i uopšte se ne tresem. Ali smo pravili pauzu za cigaretu. Jesmo. Znači, da. Različito je isto, znači kod nekih ljudi direktno utiče i to slabijim, znam za pokojni ćale rođeni koji je isto tako ono pušio, prestao, pa mi je pričao o tome kako je, ne znam, u nekom momentu nakon toga, nakon ne znam koliko godina osetio miris mandarine preko ulice. Da, da. Znači njemu je direktno smetalo. A ja sam, kako sam počinio da pušim, baš sam se tad i aktivno bavio s ovim i kao rekao, jebate, čekaj, će ovo bude problem ili neće. I čito posle neku nauku, nije kod svih.
Mm-hmm. Znači, neki procenat ljudi jednostavno nema... Kako koristi? Znaš, kakav da izgovor, ba, to ga je našao, a? A da ja radim, na primjer, studiju na sebi, da li ću? Da, na ovom muziku od jedan ja nemam problema nikakvih. Koji su najbolji, recimo, koji su najbolji sastojci za ono čišćenje palete u zavisnosti od toga što si jeo? Na primjer, kao kod sušija, kada je to riba, i to znamo da je džumbija. Da, ideo, Japanci su to apsolvirali, znaš. Ali šta su generalno pravila neka za čišćenje palete? Ma to će biti nešto što je pretpostavljam to osvežavajuće, često da, tako blago kiselkasto. Uglavnom je ideja da ti ono skloni ono težinu. Da spere masnoće. Masnoće i intenzitet. Da kažem naslage na receptorima tog profila, tih intenzivnih ukusa. Gađaš ga s kontrom koja daje tu svežinu novu kao pam restartu. I onda ti kad opet kontriraš na tu svežinu sa nečim jakim, onda možeš da doživiš. Da osjećaš celo, da. Da. A koji su to, recimo, ukusi za koje mi nemamo receptore, a za koje imamo ono doživlje, kao što je ljuto? Pa zapravo je... Ukus i miris su, jel te, samo su ono razdvojeni su, jebi ga. Da. Ozbiljan procent hrane je miris. Baš ozbiljan. Mislim, ne znam da ste probali nekad to kad jedete nešto kad ste prehlađeni, na primjer, ili samo probajte da zapušite nos i da jedete stvari, potpuno je druga zverka. Da, da. Ja znam samo za ljuto da je to nešto što je dodatna, da, okay, nadržaj. Toplo, hladno. Da. Definitivno. Ali to je sad zanimljivo, šta je sada, a šta je krckalo? To je između ostalog i čuješ. Da. Znači to se kroz kosti sve prenosi, znači to je sve deo utiska. Da, da. Tako da... Na Heston je radio te... Da, on se baš igrao sve, čovjek. To je ono što kad jedem dok gledam film, ne čujem što pričaju. Da, da. Ne, ne, Heston Blumenthal je onaj britanski šef koji je on isto je, da kažem, bio jednu eru obeležio definitivno. On je radio te testove na, ono, kad ti začeplje nos da jedeš nešto, pa onda jedeš kremasto, a čuješ krckanje u, kako se zove, u slušalicama i koliko ti to sve ono utiče na doživljaj, potpuno te ono izludi, ono, da kažem, zato što ne možeš ništa da povežeš i stvarno nemaš isti doživljaj kao kad prosto jedeš to. Da, da. Tako da, one, jako... Tako da se u velikoj meri oslanjaš na negde iskustvo i kolektivno znanje kulturološki koje ti je usađeno, znaš, to je ono verovatno i zašto je tvoj prijatelj Nišlija. Da, da, on samo nije imao iskustvo sa kao Indijom, znaš, on je to, njegov default je to, ovčija u maramici, šta će on sa ono nekim... E sad, da se vratimo na fine dining i na to služenje, dakle, kažeš, znači ideš, gradi se ta emocija, intenzitet karaktera se zapravo pojačava i onda imaš taj, kažeš, prelazni period kada ide nešto što čisti. Da. I onda... I onda u suštini ti generalno, pošto jako je bitan, kad služiš te čistače između sebe, to je samo iz prostog razloga zato što ti se, kakav god da je ukus i koliko god da ga ti intenzivno osjećao, kad ponavljaš, on prosto svaki put i sve blaži, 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 blaži. E sada ne bi gubio emociju, tok i građenje svega toga, onda ga ti vratiš na početno, pa opet nastaviš istim putem i u jednom trenutku radiš taj prelom, u suštini kad prelaziš na deserte. Da. One, u suštini tako generalno funkcioniše, da kažem, jedan uobičajen degustacioni meni. On može da bude dodatno obogaćen sa uparivanjem sa pićem, pa onda može da bude sa profilisanim pićem, isključivo vino, isključivo pivo, pa ovo što smo komentarisali ima i voda. Mm-hmm. One, kako, ja nikad nisam iskreno bio na degustaciji vode i nisam si dopustio taj doživljaj. Ne mogu da komentarišem, potpuno mi ono kao, nemam iskustva pa je glupo da bilo, da. Bilo šta kažem u tom nekom segmentu, ali to je isto pokazatelj da opet ljudi stalno tragaju za nečim, no, da, znaš, i sad da. Ima tu nešto je smisleno, nešto je besmisleno. Ovo je po meni samo prerano da ja komentarišem jer nemam ni milimetara kamo ili par kilometraže u segmentu degustacije vode, ali jeste fenomen koji se pojavljuje, ono, koji je zastupljen. Možemo da pola milimetra samo da otmemo. Ne znam da ste nekad probali destilovnu vodu. Jesam. Samo je point. Meni je bar interesantno koliko zapravo ova voda ima ukus. Ne, ima. Kad probaš destilovanu. Kad probaš destilovanu naspram ovoga, pričamo dosta je bitno, nemojte piti destilovanu vodu, zato što je litar i po dovoljno da vas ubije. Samo crkne bubrik. Kao ova voda ima ukus. Svaka ova voda iz česme će imati neki svoj šmek, mislim. Da. I okej, mi je da je neko uzas igra sada time. Pa ima i ova voda za bubrege koju kad piješ, ono skroz drugačija. Ne, meni, na primjer, ja sad sam upravo to htio da se nadovežem, sve vode po meni imaju svoj specifičan. Da. Pričam komercijalno zastupljene na tržištu. Da.
Evo, upravo smo stigli do vrhunca ono, snobizma ovog podcasta, da. Pričamo o ukusima vode. A kao sve stidljivo, ne znam. Tako da, onaj, u suštini da, to je taj nekako put gde svi faktori su jako bitni, a to pričamo i o ovom segmentu, da kapiraš dinamiku stola, koliko jede, da ne kod prezentovanja hrane presudno, mislim da osjetiš koliko rečenica treba da upotrebiš da bi nekom prezentovao nešto, jer neko je došao stvarno da jede i nije nešto naložen da sad pretjerano sad sluša o tome, nego daj ti meni brate da ja svoj jedim, pusti mi. I zato kaže, milijardu tih faktora igra ulogu, da. I zato je tu milijardu nekih kritičnih tačaka ono, koje management treba da isprti. Ono, neko je prezenter ko radi u sali, treba da skapira da li smaram, ne smaram. Znaš, jer ne može ono kao uniformisan, moraš da driluješ ljudi da prezentuju hranu. To je, brate, samo jedan deo. On treba onda poslije sam da skapira niz ono, nijansi prezentovanja hrane i da osjeti koju nijansu upotrebljava baš za ovo gospodine. Da bude pripovedač, da osjeti narativni tempo, ono, da, publiku. Ili da shvati da treba da ćuti, iznese tanjir i kaže, hvala, uživajte i da uživajte. To su sve elementi koji onda na kraju grade taj ukupan doživljaj. Ti generalno uvijek imaš u svakom meniju, imaš jela koja su na neki način se ono kao ostale su ti malo više upamćena, neka malo manje, ali objektivno uvijek se ocenjuje ukupan doživljaj. Da. I da. To je, zato možda bi to istakao kao taj, to je ono što je u fine diningu onaj deo, znači ti generalno taj celokupan doživljaj. Ti od, kad odeš odatle, kad ljudima prepričavaš, ne prepričavaš samo šta si jeo. Da. Prepričavaš celokupnu stvar, celokupno iskustvo zapravo. Jeste. Zato ga neki vrlo često nazivaju putovanjem. Ali ono što je zanimljivo u vezi sa tim odvajanjem od tog luksuza i te aristokratije i tog klasnog momenta i ono stavljanje zlatnih listića na burgere u arapskim zemljama i tako da, u Dubaju. Dešava se kretanje fine dininga ka, i to se desilo masovnom popularizacijom televizijskih emisija, to je Anthony Bourdain odigrao ogromnu ulogu, ka bistro hrani, ka fast foodu. Ono, sada brza hrana polako, ali sigurno dobija ogroman primat u ono, kvalitetu usluge, u ono, kvalitetu proizvoda, u tipu proizvoda koji dobija, ono, mene bi me čudilo da u jednom trenutku počne se dele Michelin zvezdice za fast foodove. I počele su, da. I lesu, a? Da. Eto ti vidiš, razumeš? To. Ima, mislim, ono, u Singapuru imaš burazera koji je, ono, sprema tu piletinu, ono, kao to iz prosto nekog kamiona, šta, ono, food truck, kao? Pa neka od njihovih tih ono pijace koje, to je neka mala tezgica i burazir to se, odnosno mislim da je ipak radnica, ali to kao šalterska je prodaja. Ima plafon. Da, tako da ima plafon. Ima plafon, da. I jeste, i to je isto fenomenalno, zato što se ukupan kvalitet hrane poboljša. Znači ti dobiješ, i tu je nama bila ideja i sa bistrom, ono kao ti želiš da širiš, meni je zamislio da New Balkan Cuisine bude od tezge na pijaci do, onaj, do fine dining. Znači, ti sve možeš da pokriješ i da bude, jer prosto nije, ovaj restoran nije upotrebljiv za svaki dan, pod navodnicima, i dosadan je na kraju krajeva. Znaš, jer ti nekad više uživaju, ja ti zabodemo, ne znam, negde naslonimo se na fasadu ili sadnemo neki stepenik i pojedemo nešto što je jako interesantno, kompleksno, i neko je ozbiljno pristupio razmišljajući ono o kombinaciji ukusa koje je primenio tu. Znači, izašli smo iz okvira kao da ta fabrikati fast fooda, ono, u smislu, znači, produkuj za što više, za što manje vremena, po što jeftinije ceni. Ulio se taj gurme segment u to, da. Zato što je prosto, su ljudi provalili da dinamika života opet odlazi u nekom drugom pravcu, jer se restorani razvijaju onako kako se naš način života razvije. Sve je to usko povezano, možeš ti da generalno nekako se zove, restorani prosto su servisna usluga plus uz svoju svakodnevnicu, i on mora da prati kako funkcioniše svakodnevnica. I onda se tu javila ta potreba za kreativnim, brzim, dobrim obrocima, i da kažem da i to bude experience, da i to bude doživljaj, jer si non stop u toj potrazi, daj mi. Posmatram i na svom ličnom primjeru da ja uvijek želim da probam sve nivoa. Da. Znači, kad odim, znači, ajmo sad neka pekara, ajmo sad ovo, ajmo sad ono.
Tako da, da one, i loži me sve jednako. Zato kažem, ja sam, brate, mene loži fenomen hrane. Znači, da. Ja mogu da, da jedem, da, to se sve da mogu osjećamo. Da pojedem. Hrana je jedna civilizacijska pozivnica, znaš, u šta god, u razgovor, u kulturu, znaš. Pa da, ali na celom je spektru toga da to imaš obrok koji je nečija plata i to, to. Raznih neka plata, do da, toga da, da imaš sve mogu da jedem, kao... ono, kao, brate. Znaš, mogu, nemam problem ono kao u smislu to, ono kao da li, ja bi sve, brate, da li to, ako ništa da probam. Da, da, da. Razumeš, tako da. E sada, ulazimo u finalni deo razgovora, gde ćemo se pozabaviti Michelinom. Dobro. Dakle, ajmo sada, šta je Michelin, kako Michelin, da objasnimo celokupnu strukturu Michelina, krizu Michelina, San Pellegrino, je li tako? Da. I onda da se vratimo ovde, šta je to što se desilo prošle godine, što je nažalost zbog COVID-a malo se poremetilo, ali će da se nastavi valjda u jednom trenutku. Pa da, sigurno da hoće da se nastavi, da. Super je da kažemo ono ta nekako, ono sve što se izdešavalo. Da krenemo od samog početka, mislim, Michelin je zamišljen kao onaj, prosto kao servisna knjižica za ono, vozača automobila, ono, 1900-te. Da. One, kako se zove, treba da podnudi neku paletu bazičnih informacija da bi uopšte afirmisao kretanje automobilima, jer ja kapiram u to vreme da, toga je bilo je baš malo, zeznuta da se upustiš u avanturu, da vozikam nekoliko stotina kilometara negde, zato što ne znaš ni gde su pumpe, ni šta, gde, kako. Nemaš ni airbag. Pa da, i onda trebalo je u suštini da se afirmiše taj model kretanja. Da. I tako je sve počelo, onaj, i u suštini ono što je jako zanimljivo, brzo, da kažem, oni izbacuju taj vodič za Francusku, pa izbacuju, i mislim da su oni u početku, onaj, to još uvijek nije veliki osvrt na restorane, ovo sad za ovaj period što priču. To je sve do 1926. kada je dodeljena prva, pa kad je uvedeno u suštini zvezdice, odnosno tad su provalili da je prosto kako se pojavila rubrika restorani, da je to ogromnu pažnju privuklo. I onaj, kako se zove, to prvo izdanje što je izašlo nije bilo ni naplaćivano, imalo je, da kažem, temu da afirmiše vožnju, da se troše gume, da se menjaju gume, da se zaradi novac. Znači, vrlo prosto, to je i s jedne strane korisna informacija, ali opet i neki biznis iza celokupne te stvari, što uopšte ne znači ništa loše, nego nam stvarno znači da bi razumeli sve, onaj, celokupnu situaciju, ako je bitno da tako i posmatramo sa svih tačaka, tako da su oni onda u jednom trenutku kao povezivali određene regione za Belgiju i za sve što nešto radili, mislim da je već 1909. izbačen vodič za Francusku na engleskom jeziku, što znači da je tad već su skapirali da kreće taj model putovanja, znači da ljudi žele da putuju i da i tu u suštini ja mislim da su oni skapirali celokupnu moć onaj, kako se zove, kako možeš, jako, šta se krije, koje su sve palete iza konkretno tog, onaj, kako se zove, vodiča, šta, kako se to može da implementiraš i da koristiš. Čak su savezničke trupe koristile vodiči 1939. godine kao najrelevantnije onaj, kako se zove, za vreme, ono, kao ratovanja, onaj, zato što su bile najupdatovanije i pružile se informacije, što isto, mislim, to su sve, ono, korisne stvari, a vodič je krenuo, lupam da se naplaćuje, zato što jedan od vlasnika, kao u obilasku tom nekom svom, video da su sa vodičem, ono, standardno podbučiš 100, koji se klimao, i onda on kao rekao, e, okej, sad ćemo da naplaćujemo, zato što to je ono, kao ta jedna od tih izreka, ono, u smislu, samo ono što platiš, umeš i da ceniš. Da. Tako da, na neki način, e sad, od te, ja ću sad, ne znam da li ću pogodim godine 1926. kreće osvrt na restorane. Kreće prvo sa jednom zvezdicom. 31. je uključen hijerarhija od tri zvezdice. One, kako se zove, u to ocenjivanje. I da kažem, po nekom šablonu, pod navodnicima, šta koja zvezdica označava, tebi jedna zvezdica kao onaj, izvrstan restoran u svojoj kategoriji. To je kao neki opis. Pa za svaki od ovih opisa, ja kad se preslušam 1000 puta, kako da znaš šta je ovo, šta je ono. Znaš, ja svaki put, ono kao, brate, čekaj da razmisli. Onda imaš dve zvezdice, je onaj, izvrsna kuhinja, vredna da u suštini skreneš s puta, da ideš za obilaznicom radi tog mesta. Da, da. A treća zvezdica je kao ona izvanredna kuhinja, vredna zasebnog putovanja, kao da samo posvetiš put. Kao što u Srbiji vole kažu, idemo tamo na jagnjetinu. Da, znači u tebra tri zvezdice. U startu. One, kako se zove. Da, tako. Se Srbi pitaju, znaš.
Svako. Mrak u Nišu bi imao 200 do sada. Da. tako da on nekako se zove u suštini sa vodič je izlazio uredno, onaj kako se zove, ja mislim da samo kako se zove za vreme prvog i drugog svetskog rata nije izlazio, i ono što mi je simpatično, mislim to je u vezi, onaj, upamtio sam datum zato što je to dan oslobođenja grada Prijedora od fašizma, znači on je izašao 16. maja 45. godine, odmah krenuo da nastavlja, znači 7 dana poslije ono dan D, razumiješ, što je meni, brate, ono, zamisliti da, kako je na šta je ličilo tad. Koji putevi, brate. Da, koji putevi, brate. Bilo da skreneš tenkom da jedeš, da. Ono, ali je super da su ono kao nastavili svi, zato što, onaj, kako se zove, to je bila zanimljiva tema, onaj, zato što i sad tokom COVID-a kad su kritikovali vodič kao zašto nastavlja svojim putem, iako je sveopšta kriza i sve, onaj, onda mogu to da povežem, znači oni su buraziri cepali, samo da, čim je prestalo da se puca, oni su nastavili onaj, svojim putem. I u suštini, vremenom se to prosto isfiltriralo onaj, na neki način, načini ocenjivanja, odnosno šta je to što zaslužuje zvezdicu, je na neki način primjenjivali su metode i običaje i ono što se radilo u Francuskoj. I to je potpuno logično, jer ja mislim da stvarno sad da ne ulazim, možda se neko neće složiti sa mnom, ali prosto u tom periodu joj kapiram da su oni imali najrazvijeniju restoransku scenu u tom trenutku. I prosto je logično da ti to nekako i bude parametar. S druge strane, ono, Francuzi, njihova odlika uvijek je bila ta da su jako ponosni na svoje i da vole da prosto nametnu model ponašanja. Kolonijalisti. Pa da, ali već, ajde kažem, većina naroda je, samo da im daš dovoljno oružja i svega, svi bi vrlo brzo onaj... Bili u istoj ulozi, da. Pa da, nekako ono, zato meni nekako odmah stavim tu, to je relativna stvar, i ajmo mi ono da vidimo šta je pozitivno u toj cijeloj priči. Ali generalno, ono što je dodatno pod navodnicima zašto je posle i 90-ih ono i ovaj tekst izašao u Guardianu o tom kulturnom imperializmu kroz taj vodič, mislim da je odlika zato što prvi šefovi onaj koji su dobijali kad su izlazili, prvo izašao vodič u Italiji pa je posle toga izašao u Britaniji, onaj, to su već, ako se ne varam, 56. Italija, a one 70. recimo neka je Engleska. U Italiji prvi vodič bio bez niko nije onaj imao zvezdicu, onaj kako se zove, a u Britaniji prvi je bio u suštini francuski šef, ono, Albert Roos, onaj, tako da on je kao u fazonu, tu su onda ljudi krenuli da to da kažu, e brate, sad vi favorizujete prosto onaj kako se zove svoje. I to nama nije relevantno. Da, a imali su one kao i neku aferu sa svojim zaposlenim, one kako su inspektorom iz Francuske, koji su onda razvlačili su se nešto i po sudu, pa je on iznosio neke podatke da prosto određene restorane od svaki kura će se složiti sa mnom da je ono Alain Ducasse svima nama isto jedan od očeva, kog moramo da poštujemo i stvarno jeste, ali prosto te veličine francuske ono kuhinje, njihovi restorani su po nekom automatizmu dobijale one zvezdice, i čak i on u tom nekim kao onaj intervjuima ono kao govori da oni po 2-3 godine nisu obilazili te restorane, to prosto bio copy paste na Šterosiga, onaj kako se zove, onaj prosto nisi smeo ni da sumnješ u kredibilitet i kvalitet tih ljudi koji stoje iza tih restorana. Što je relativna stvar. Sad tu, mislim, kad posmatraš ono sa aspekta nezadovoljni zaposleni, tuži kompaniju, tu, šta je tu istina? Da. Naš, baš je relativno. Ali jeste, u jednom trenutku se javila ogromna odbojnost, ne odbojnost, nego prosto ljudima krenulo da smeta taj ono, kao, pogotovo drugim snažnim zemljama, taj French moment, razumeš? Onaj kako se zove, i onda su ono svi govorili, a it's too French, kao u fazonu neću, ne zanima me, kao. Pa između ostalog isto jedna od legendi one gastronomske scene, Mark Pierre White, koji je prvi britanski šef i najmlađi tri zvezdice šef, tad kad je on dobio se 32 godine, dobio tri zvezdice, on je bio ono rock senzacija u kuvarstvu, ono, batica, ono, duga kosa, ono, lutko struja, nekako je, baš za tu eru kad pričamo, nekako se zove, kad se on pojavio, nekako bio je
jedan, onako, da kažem, jedna jedinstvena ličnost, neko ko je razdrmao taj uštrbljeni model, ono, kako treba da izgleda jedan Michelin star šef. Znači, on je potpuno srušio sve barijere. To je možda prvi celebrity šef. Zato što je toliko pažnju privukao i ozbiljan, ono, ozbiljan gospodin. On, i on je vratio zvezdice 99. ili 98. On je rekao, znači, idem svojim putem, ono, to je to, ne zanima me. Bilo je to već slučaj, i ja mislim, i pre toga, ali on je nekako, zato što je već ogroman publicitet imao, nekako je to ostalo. Imamo i onaj Bernarda, šefa francuskog, koji se ubio samo radi glasina da će njegov restoran da izgubi, da će sa tri da spadne na dve zvezdice. Jer ono što je tu zamka, generalno, kad pričam, zamka, sve je to stvar kako ti doživljavaš i gledaš ono, život oko sebe i svet oko sebe, sve. Što ti generalno kad imaš tri zvezdice, ti si ono kao, ti uživaš status božanstva gastronomskog. Onog trenutka kad spadneš na dve zvezdice, ti si tebra i dalje bog, ali si gubitnik. Da. Tebi se to odražava na posao i publika te doživljava nešto si loše uradio. A generalno, ajde sad kad se vratimo na sve ove elemente i ovo je sve subjektivnosti koje smo pričali ono, u ličnom nekom doživlje. Zamisli ti kad neko ima toliku moć ono, u smislu da utiče na, kao što utiče na tvoje poslovanje da ide ono brzinom svetlosti ka gore, tako isto ima tu moć da seče. Znaš, da kaže, brate, nisi ti meni više za dve nego za jednu, ili nisi za tri nego si za dve, ili sa tri na nula, nemam pojma, ne znam da li istorijski bilo nešto sa tri na nula, ne znam, ali jako, mislim, to je ogroman uticaj koji taj vodič ima i to i on, mislim, ima sigurno, po meni on ima daleko više pozitivnih stvari koje je doneo našoj profesiji nego negativni. Ovo što pričamo o ovim negativnim stvarima, to je sad stvar pogleda na sve i koliko si se ti upustio u igrariju. Da. Jer prosto, i evo, mislim, direktno u razgovoru sa kolegama iz Hrvatske, onaj, kako se zove, od onog momenta, ja ne, hvala. Pa hoću. Samo da, šta te svetli? Bez šećera. Ko, brat? Ajde njega. To nisam probao. Kako providno je. Onaj, mora malo ovaj alkohol me ono... Stvarno se odrazilo instant na poslovanje. Instant. I da. To je snaga njegova. I to je stvarno super. I mislim da je ono što je još ono što sam ja u početku zamerao kad je krenula priča Srbija i vodič, što se ne gleda malo šira slika... Mi smo odmah ušli ko treba da dobije, ko ne treba, bua, o ne treba, je, ovaj treba da dobije. Mi smo odmah ušli Partizan Zvezda moment. Da. Ko treba da dobije, ma gde on, znaš, ono, ovaj debil, ma gde ovaj, uzmi ovaj, znaš, nismo uopšte sagledali koliko je to bitno za nas, one, kao za nas i za konkretno gastro segment unutar našeg mikropodneblja. Koliko će da tu se produkuju pozitivne stvari, tu se uliva jedna nova energija, jedna nova trka se otvara, ljudi će, možda određene manje motivisane ljude će to da motiviše, da će 10 puta bolji rezultat. Dosta šefova će imati veću podršku od investitora da otvore svoje lične projekte u smislu, onako da kažem, poprilično onaj, ono što govorimo autorske stvari, gde neće biti pojedini kuvari večno zarobljeni u modelu da produkuju jela koja se prodaju. Pašće u džigeri, kako se... Gušće u džigeri. Gušće u džigericu, pašće u, šta sam rekao, pašće. Gušće u sam teo, kažem. To je nova, autohtona sorta. Kako ima onaj, arhaična reč, čagalj, da. Tako da u suštini ta vrednost koju donosi taj vodič je ogromna na naše tržište, a pritom u ovom trenutku kada Slovenija i Hrvatska već, znači Hrvatska je drugi krug, ako se ne varam, ne, treći krug, izvini, prve godine je samo Monte dobio, pa je onda bila, mislim, 5 restorana, sad je 6 ili 7. Ukupno u Hrvatskoj ima zvezdicu. Da. I svi imaju jednu, nema ni jedan sa dve. Nema ni jedan sa dve. Znači, 360, LD od brata Gajskog, Draga Dilovrana od Denija Srdoča, Pelegrini, Noel,
Da li sam zaboravio, Monte je prvi, Monte u Istri je dobio prvu zvezdicu. U Rovinju. Da, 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 on je dobio prvi zvezdicu i onda svi te godine su dobili ostali preporuke, onda se nekako se zove, on proširio broj i mislim da je moj brat Gajski, nekako se zove sad u poslednjem vodiču i on je dobio zvezdicu i prvi zagrebački kontinentalni restoran Noel. Kako se zove, je takođe, on je dobio zvezdicu. Onda je posle toga Slovenija imala samo jedan krug, to je ovo sad, kad je izašao sa Anom Roša dve zvezdice. Sve to, jako je bitno da se mi ukačimo na taj voz. Mm-hmm. Jako je bitno zato što mi afirmišemo i to svako od ovih ljudi koje sam nabrojao sigurno zna u svom poslovnom svetu, publike koja mu dolazi, svi mi imamo jako sličnu publiku. I onda je jako dobro, ja idem sad za Beograd. To je meni ono, i Rudi rekao, brate, ti si u BG-u, ti imaš aerodrom, brate. Da. Znači, ja imam, moji gosti moraju da slete ono, levo ili desno, pa da se spuste, da im organizujem transfer. Ali toliko banalna stvar, ali ti čovjek kaže, brate, razumeš, ono, to je... One, to je ono da ako si u trenutku možda demotivisan, seti se tih stvari, infrastrukturne stvari. Pa da, ako želiš da znaš koliko je važna infrastruktura, seti se koncerta Red Hot Chili Peppers u Inđiju. Evo jedan slikovit primjer, slide broj 1. Pa vidi koliko je važna infrastruktura, pa to moj. Tako da u suštini ta energija i sve to što treba, kad izađe, ali i ovo je okej, okay, ovo što se desilo, ovo treba da dobije, ovo ne treba, zašto ovo treba, zašto ovo ne treba, to se isto dešavalo takođe i u Britaniji, i u Italiji. Sve to je evolutivni proces u suštini. Jeste, i moramo da prebrodimo te stvarčice da bi uopšte onda skapirali i ušli u neke šire poglede. Ono što je meni, ja moram lično da kažem da na mene kao personu, kako se zove, u formativnom, pogotovo tom periodu, znatno jači utisak i uticaj imao je San Pellegrino lista najboljih restorana na svetu. I to može da se, prosto zato što je u tom trenutku, pogotovo tih nekih kao kvazi kriza u smislu zatvorenosti i konzervativnosti vodiča ovog, nekako je ovaj otklonio, ubacio je nove zemlje za koje ti nisi čuo, ne za zemlje, nego ono kao u smislu u gastro segmentu nisi nikad ono u fazonu povezao da tamo postoji tako nešto. Da, kao. I onda kao ne znam, restoran u Turkmenistanu. To, kao. Da, kao. Znam za primjer sa Šrilanke koji je na toj listi, mislim. Da. Tako da u tom nekom segmentu to je bilo znatno slobodnije, onda kad to povezujem nekako i sa svojom prirodom, to mi je delovalo kao više cool u tom momentu, kao malo su rasterećeni, malo su više ono, otvoreni ka inovacijama i prosto na neki način su plasirali određena imena koja su objektivno, lupam, Noma ima dve zvezdice, nikad nije imala tri zvezdice, a Noma je ono po meni, to je to. Da. Tako da s te strane prosto ima i to je sjajno i to je kao i ukusima, širina je bogatstvo, a ne, tako i u ovom segmentu jako bitno da imamo ne postoji progres i neće se desiti razvoj naše gastronomije ako ne postoji konstruktivna kritika i da kažem edukovani ljudi koji konstruktivno daju određene kritike i usmeravaju i držete budnim i makoliko ti nekad ono prezira te food critics, razumeš, ti generalno, brate, na kraju on kad ti se najavi, ti si full fokusiran. Da, znači, a najavljuju se? Pa ne, ali ono u smislu kad pa pazi, kao i ovo kad je bilo, vraćamo se na to, kuvarska sekta, pratimo, razumeš, čim se kod nekog nešto pojavi sumljivo, to se ono iz SMS-uje sa prijateljima i ljudima iz struke, tako da i to funkcioniše, mislim, na globalnom nivou, skapiram da svaka mikrozajednica tako funkcioniše, pa između ostalog i kad su se javili spinovi informacije da je Srbija napokon potpisala ugovor i da je na neki način podržala ulazak i pravljenje vodiča za Srbiju, jer prosto taj setup košta. I Mišelin ne može sam sebe da isfinansira od prodaje tih vodiča. I onda kad ljudi kažu, o Bože, to je plaćeno.
Pa ne, najbolje će, brate, Francuska da donira, razumeš, ono, aviokarte, inspektore, ceo setup koji je rigorozan, ima svoja, ono, striktna pravila i, one, i prosto, ono, to su ljudi koji plaćaju svoje obroke, svoja vina izlaze, ti nemaš pojma da su bili, one, kako se zove, tako da... Da, da oni prosto... se maskiraju u regularne goste i oni uredno plate račun, ako je ono, 650 evra večera, 650 evra je bato platio, ostavio bakšiš. Sve, da, zato kažem, mislim, sve ti... to košta i ne treba... Odsedaju u hotelima s 5 zvezdica, to je ono, dođe ti 50 inspektora u državu koji treba tu da borave 2 meseca i da klopaju po restorani. Ko će to da plati? To košta. Da, zato kažem, mislim i sad, onda kad pričam, pošto oni imali aferu ono za Tokio, kao zato što je Tokio, kad izašao vodič, ono, u smislu... pojedini šefovi ne da nisu ni ono prvo jednim delom nisu bili ni upućeni ono kao šta je vodič. No. S druge strane imali su odbojnost ono ka tome da neće da se njihovi stalni gosti ono da se na neki način da dožive to mesto kao više nije za nas. Da. Jer i njima to jako bitno da. Oni su tradicionalisti veliki, da. Tako da, da je to pipljiva tema sad, razumeš? I ljudi su rekli broj ne želim zašto ste me stavili u vodič i bilo je tu masu vraćanja, a s druge strane i dosta Japanci je da, posebni, uvek će biti posebni. A onda kritika iz Evrope koja, brate, ja se cimam 15 godina za 3 zvezdice, to otišao tamo, ti si ovom dao odmah, razumeš, ono, 3 zvezdice. Japanac. Ali onda ima neka, da li sad da ne lupim, ali tipa u Francusku, u Parizu u tom trenutku ima 40.000 restorana, a kod ovih burazira 160.000 restorana, kad izaš u vodič za Tokio, brate. I sad opet, i onda kad ulaziš, a tu traje sad ta afera sa ovim bivšim zaposlenim koji kaže da nije bilo 11 inspektora na teritoriji Francuske, nego 4. Pa vi izračunajte koliko je inspektor mogao da obiđe mesta godišnje, pa bla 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 sad to sve. I onda kad to prebaziš u model, 160.000, brate. Da. Koliko bi trajao setup temeljan tog tržišta? To u buraziru moraš ono, iseliš zemlju određenu da svi budu inspektori da rokaju. Ali u svakom slučaju pričamo o jednom ono, o vodiču koji je pomerio granice, koji je boostovao, koji je izgurao neke stvari. I sad imaju te negativne stvari, ono u smislu da li su kreirana, da li je prevelik pritisak na šefovima, pa se dešavaju ta samoubistva i sve, ali da, mislim, opet, da ne banalizujem nečije samoubistvo, ali opet, s druge strane, mislim, to se dešava u, no, da. Mislim, poznato. Ali ono što je važno, takođe, da se napomene, jeste da Michelin u suštini za određene zemlje ima strahovitu motivaciju da tamo dođe da radi vodič, jer je u njihovom interesu, jer je to turistička destinacija, jer milionska je to ono... Milionska prodaja, ono što bi rekli seljaci, place to be. Da. S druge strane, postoje zemlje gde turizam nije ni ono 17. grana. Yes. Znaš, i onda, zašto bi njihov interes bio tu dolaze? Potpuno legitimno. I onda ta država treba, ako želi da uradi nešto u toj oblasti, mora da finansira, hoćemo mi da dođu vaši inspektori, evo pare, ali onda oni dolaze pod svojim uslovima, kad oni žele... Znači, niko ne bi trebalo da zna da su oni u državi. Mm. Ne, sigurno, to definitivno. Mislim, mi smo imali ono kao između nas komunikaciju, mislim da... Ali znaš, mislim, to je ne faktor paranoje. Mene kad su zvali da dam izjavu, pa kao, da li se sećaš trenutka? Znaš, da li si lud, brate, čoveče? Ono, pa svaki, ono, pritom, ono, svaki drugi sto ili ono... stranac, brate. Da. Razumeš, kao, bili su mi neki stranci, moj nemoj. Čudno su mi izgledali, znaš, bili su, znaš, ono, kao, pitali su ono, razne detalje neke. Mislim, to sad, ono, kad uđeš u te modele kao paranoja, da li se, mislim, stvarno, ja mislim, nerealno mi je prosto na neki način da je to toliko kao, pogotovo što smo mi tržište, mogu da razumem da u Francuskoj ljudi skapiraju ko su inspektori, zato što je tržište u, znaš, ono, pa decenijama u tom segmentu. Znači, kaže, kod nas mogu da provale inspektora u civilu, znaš, čekaj, o kom inspektoru pričate? Policijskog inspektora u civilu, znaš, ali... Svako svoju tradiciju, bro. Da. To se drži svog. Tako isto u Francuskoj mogu da Michelinovog inspektora prepoznaju. Neko hrani, a neko... Tamo i znaju ko je zaposlen, znaju gde im deca išu u školu. Tako da u tom nekom segmentu ja stvarno ne mogu da kažem, onaj, mi smo imali jednu situaciju kad je Nemanja, naš sommelier, kao prokomentarisao, brate, ono, koliko se ishajpovali, kao ako sad ovo nisu bili, niko nije, zato što je, onaj,
Tako da, da, ali u suštini da, ne možeš, mislim, sulude, to je samo stvar paranoje, mislim, da. Mi smo se svi, stvarno, kolega Ajk koji je radio u tom trenutku Square Nine-om je posao samo informativno, Vanja, ako nisi čuo, samo da znaš kao inspektori su u gradu, ono, good luck, razumiješ sve, vodi računa, to je to, mislim, da. Generalno, ja ceo, pošto mene kao često ljudi, ono, ko, ispada kao da si ti kao hiper neki skromnjak, ono, kao u smislu, kad kažem da, da, da meni nije, ja kao kuvar, ja izuzetno cenim taj, odnosno, to je, ta nagrada je jedna od najcenjenijih, ako ne i najcenjenija, ono što ti možeš da dobiješ u ovom poslu. Ali ja samo nju ne doživljam kao ono, moram da je imam, prva stvar, i kao ono, kao stvar oko koje se vrti sad celokupan, ono, moja karijera, moj život, a shvatili smo da ne može da se razvoji karijera od života i da. Sve. Tako da, ja bih, sve što dolazi kao posljedica tvog rada i truda, svako priznanje, naravno, je da dobro došlo. Ali ja samo ne želim da istupam iz nekih ono, okvira i da se više orijentišem na, na, neku, na neke sfere, one, samo zato da bi bio možda pitki pod navodnicima za, za, za neku tu priču. Sad, šta, još uvijek smo mi, ne, da kažem, tržište koje nije dovoljno edukovano u tom pravcu da bi mi mogli da provalimo šta su te nijanse koje prave razliku. Jednu zvezdicu kao takvu, mislim da, ono, kad me ljudi pitaju da li ima u Beogradu, ima, jer ono, jeo sam, video sam, mislim, ono, u smislu to, jedna zvezdica je stvarno ulazna, da kažem, to je ulaznica, to je sjajna stvar. I čak mislim, ono, iskreno da, da ima dosta restorana u regionu koji su dobili jednu, koji bi verovatno, kad budemo i mi malo stasali sve, možda i moj subjektivan doživlje, opet se vraćamo na subjektivnost, ali ja bi nekako možda čak dao i dve. Da, da. Ali, o, nekako, ali stvarno mislim da je to toliko nijansirano subjektivnim elementima da, da u svakom slučaju pričamo o fantastičnim restoranima. Da. I pričamo o vodiču koji, koji gura stvari napred. Da. I oni su generalno, o, nekako se zove, ja sam jednom prilikom, bile prezentacija, ja mislim da to 2018. godina, neki kratak panel sam, sam držao u sklopu one, The Plate Conference-a koji se održavao u, u Beogradu i tu su bili ljudi, o, nekako se zove, iz, iz vodiča. One, ja mislim da on, sad ne lupim, bivši direktor za Italiju ili tako nešto. One, i časkali smo na tu temu i tu je baš bila ta neka kao glasina, moja velika prijateljica i ono, Ljubica koja, koja, koja kako se zove, ona je žena od našeg porekla koja svoju karijeru generalno je u Italiji, ono, zasnovno, uvijek je relacija, da kažem, 90% Italije, 10% Srbije, ali uvijek je tu negde na relaciji, ona je u suštini, ono, meni, tu smo komunicirali baš na, na toj konferenciji, ona je prokomentarisala, ono, kao u fazonu, da li je istina, zato što, ono, kao, da ti ne bi prihvatio kao zvezdicu kada bi vodič ušao. Ja sam samo onda ispričao tu svoju priču pred tim ljudima, u smislu da ja, ono, kao, znam sve vrednosti i, i cenim i poštujem, samo to kad dođe kao posljedica mog rada, onda je pravo. A ako se ja, pošto ja stvarno sam okružen ono, mladim momcima koji su kuvari, koji se lože, koji su u fazonu, to im je san. Znači, njima je nema zvezdica san. Njemu nije san da radi ono, pirotski fusion, ono, da radi nacionalnu kuhinju iz Lebana, te namirnice, da nešto da se poigrava, da realizuje sebe, ono što u sebi nosi. Njemu je kao kao da muzičar kaže, hoću Grammy. Znaš, kako, kako sad to kreće? Brate? To učiš kako... gitaru da bi dobio Grammy. Da, da, znaš, da, da. Sa, samo taj prosto pristup je pogrešan. Ja sam rekao, to svaki, mislim, prosto svaka nagrada dolazi kao posljedica tvog rada. I ona naravno da je svaka dobrodošla. Samo, ja, i, ne znači da, i ne znači da ti banalizuješ ono u smislu i da, da umanjuješ značaj te, onaj, kako se zove, da. Te nagrade, ali samo zato što želiš da kažeš volim, da, strava, genijalno, sve okej, okay, ali ja ne bih da menjam samo svoj ovaj put koji, koji radim. I ako se to negdje sve uklapa, super. I ti ljudi su rekli, to je to, brate. Da, da, da. Znači, taj Burazir iz, ono, iz vodiče je rekao, ali to je suština. Samo što su prosto oni verovatno vremenom ono, dobili isto neke stikere i etikete koje možda, i nisu, možda su i neopravdane u krajnjem slučaju. Ali prosto javio se revolt. Niz ono ljudi koji su možda imali tu težnju nisu realizovale, pa se javile neke frustracije, pa su krenule da dižu galamu i šta god. Znaš, tako da, da ja stvarno podržavam i izuzetno sam ponosan na, na činjenicu da one kako se zove, da, da vodič ulazi u Srbiju i generalno ko će da bude prvi, ono, mislim, ja ne znam, ono što je bitno da, da, da svi znaju, to, brate, svake godine idemo nova lutri, tako da ja pozdravljam
ono, kogod da dobije prvu ili više njih ako dobije zvezdicu, preporuke, šta god, strava, brate, i čestitam unapred svima, ne. Iz prostog razloga, zato što je već sledeće, ono, sledeće godine, ono, novo kolo se okreće i opet ima šansu, tako da ne trebaju ljudi da toliko sad, ja razumijem značaj tog, kao i galamu oko prve dodele, ne. Ali prosto za 15 godina će biti tu 15. vodič koji izlazi, razumeš, ono, kao bit će potpuno normalni, gledat ćemo možda iz neke druge perspektive, nećemo biti toliko opterećeni ili ovaj ili onaj, znaš, tako da mogu u tom, iz te neke perspektive mogu da razumem tu silnu, ono, kod nas obojenost i to što niko nije, pa čak ni od stručnih magazina toliko obradio dublje tu temu da bi približio ljudima, nego se sve uhvatilo na to plitko senzacionalističko, ono, kao, znaš, ti pitaš slučajne prolaznike, šta mislite o ulazku u Mišelin, znaš, tebra, nemoj me zajebavaš. Znači, ti sad, ono, kao, hoćeš da pokažeš koliko smo mi nespremni, znači, ti se podsmevaš svojoj kulturi, svom narodu, svemu. To je sranje, brate, razumeš, zato što to produkuje te sve klikove kao koji smo mi debili i onda se javljaju ovi kao, u Srbiji neko da dobije zvezdicu, znaš, to je stvar na kojoj mi treba da radimo, kao što kuvari treba da rade na svojim jelima, znači da menjamo mindset, brate, znači čemu pričamo, znači samo da ne budemo to do te mere autodestruktivni i da sve osuđujemo, stiker, ćao, odavde ništa i ceo svet protiv nas, brate, ja iskreno boske iz mešanog braka. Da. Znaš, ono, iz ratnog područja, ja nisam doživio da je neko protiv nas, bilo, osim nas, između nas, kada sam dašao, znači, ja stvarno, otišao sam, živio sam u Nemačku, dočekan tamo, znaš, Nemci hladni, nemoj me zajebavaš, znaš, ono, deca, ono, drugari iz škole su dolazile po mene, ono, kad sam u Fišelnu, u tom naselju, upisao, ono, osnovnu školu, oni su čuli da dolazi drugar, kao iz Bosne, novi đak, oni su svi došli, tebra, po mene, da me vodi, jer je škola bila blizu. Kao Nemci hladni, nema se, znaš, brate. Tako da imamo tih niz predrasuda, ali i to je sve logično, ali treba da ih se, vreme je da se pojedinih, znaš, malo tarasimo. Malo je glupo da je večno neka teorija zavere i da mi ništa ne zaslužujemo i da smo mi ovakvi onakvi. A kad zagrebeš bilo gde, opet dođeš do nekog ić prezimena ili nekog burazira koji je poreklom odavde. Da, kad smo već kod toga, da li ima neki Srbin preko koji ima Mišelina? Znam za ovog, ali on se, švajcarac je, je li tako? On je bio onaj, kako se zove, on je bio chef of the year i sad ne znam koliko konkretno on zvezdica ima. Kako se zove? Pa i upoznali smo se sad, onaj, Bojan možda? Ne, Milan, ja mislim da nešto ta, kakva blamaža, brate, kakav danak na iskustvo, ali ozbiljno, brate, i bio i u Irisu, i izuzetno mi je zadovoljstvo, jer sam bio u fazonu, njega kad sam snimio, sam bio u fazonu, nešto sam sedeo za pratećim stolom, to kad krenu rezervacije, nešto sam piskaruo, brate, u fazonu, doći će mi ime dok pričam ovo sve, snimio sam ga i bio sam u fazonu, brate, je li ovo taj ili se sad kao tripujem? Ja da ulazim u kuhnju kao, brate, ono, ja mislim da sam video, znaš, ono, kao u crtanom, ono, mislim da sam video, ono, kako se zove, i stvarno on burazir je bio tu, ono, kao, i on je, na primjer, dao hiperkonstruktivne kritike za tadašnji meni, strava, brate. Mislim, baš je onako, da kažem, nije pljucnuo, ali ti je onako lepo spakavao s kuvarske perspektive kao neko ko ima, onaj, kako se zove, on nije pogledao širu sliku. Znači, to je ono, on možda nije posmatrao to s aspekta, ono što je dobio kao doživljaj, cenu koju je platio i prosto kroz to onda mogu da razume koliko mi prosto imamo alatki da produkujemo to nešto što on sebi zacrta. On je došao kao čovjek koji je iz našeg posla, ko se kreće u toj visokoj gastronomiji, nekomu je rekao, idi tamo. Da. I on je došao tako, znači on je nas stavio u isti koš sa, ono, ne znam, sa bilo kojim restoranom iz Švajcarske, Nemačke, onaj, kako se zove, i to je legitimno, i to će i nas da gurne, i meni je tu strava bilo u početku onako, mislim, sve je bilo na mestu, on je rekao, ono, to tipa za mlečne proizvode, da prosto ne, onaj, jeo je vegetarijanski meni, i onda je kao rekao, imaš previše mlečnih proizvoda, a to je s jedne strane kao u tom trenutku, kao što je i ova koleginica iz Nome objašnjavala u jednom, kako se zove, u jednom od tih konferencija, pričala na temu, kad su krenuli oni sa njihovim tim sezonskim menije koje sam objašnjavao, pa kad ide ta spring season, kad ide samo povrće, onaj, kako se zove, da su oni dugo imali main course sa parčetom ribe.
Zato što da bi ljudi imali nešto konkretno na kraju menija, jer je dugo trebalo taj proces da evoluiramo, da možemo da prihvatimo da smo otišli na taj experience, platili toliko i jeli samo povrće. Jer smo morali da izbrišemo te metode ocenjivanja šta je skupo, šta je jeftino, brate, prodeš mi samo kao povrće, naplaćaš mi isto kao kad jedem premium ribu. Da. Ali da shvate ljudi rad, tehnike, metode, da se dođe do rezultata koji tebi zamenjuje sve te stvari koje ti očekuju, znaš ono, kao nešto, da, znaš koliko truda treba da uložiš da ti lupam sa celerom zameniš biftek, znaš, to je, brate, ozbiljna skill i ozbiljna ono, eksperimentisanja i utušena. I ozbiljna evolucija i ozbiljan trud. Ono. E, to je upravo to. I onda je on kao prokomentarisao, imaš previše mlečnih proizvoda, kao ima se ovo, ovde, kao po meni, ono, kao samo, i to jeste sve na mestu bilo, ali prosto mi smo morali da damo sitost u jednom segmentu, da kažem, ljudima, kroz tih 8 sledova. Da. Onaj, kako se zove, prosto to je možda i naše neko malo robstvo, bilo predrasude da ljudima treba, u svakom slučaju služilo i bilo je najkonstruktivnije moguće i to je ono lepa stvar kad se tržište otvori, pa ti dođu razni divni ljudi onaj, i onda pričate da. Konstruktivno, znači, da. Tako da. Eto, ovaj, uspeli smo da stignemo do kraja, a? Ovaj, i posle koliko smo sati snimali i na kraju kažu ljudi o ukusima ne valja raspravljati. Znači, to je od prilike ispričaš se sve i to je zaključak. Je li to zaključak? Posle ljudi kažu ukusima ne treba raspravljati, boga mi i tekako možda i treba da se raspravlja ukusima. Najdivnija stvar. Ovaj, pre svega vam hvala puno obojci što ste došli ovde, što ste nam približili svet gastronomije i što ste nam približili svet fine dininga i što ste nam približili način razmišljanja i doživljaja hrane. Ovaj, nadam se da ćete ponovo obnoviti taj kolektiv, da ćete nastaviti u smeru u kojem ste krenuli i ovaj, da ne bude da se ne orijentišemo u time, želim vam Michelin zvjezdice i ostalo, ali mislim da je važno da ljudi razumeju da jedan takav uspeh ima svoje posledice, a te posledice bi bile jako dobre po naš turizam, a posledično time po našu ekonomiju i s druge strane reputaciju nas kao naroda u svetu i mislim da je to sjajna stvar, a apsolutno s obzirom na sve hvalospeve ono, generacijama unazad, mislim da je vreme i da potvrdimo to mesto gastronomskog ovaj, vodiča kroz kulturu. Hvala vam puno još jednom i to je to. Hvala tebi puno, izuzetno zadovoljstvo. Hvala, to je to ljudi, stigli smo do kraja. Ćao!